Morat ćemo da im, mi ostali da im tražimo osiguranje od buke. A, ja, vi znate da ja volim da delim. Osiguranje tako da, od buke. Bebica nikad nije bila čimer, daću vam. Ti si zvučno zagađenje. Viktore, ne znam da li znaš, ali, ali to se računa tako stvarno. Ma ti se računaš tako. A reci mi, je li serija obrađuje tih 400 godina ili se dešava u kratkom periodu? Jao, da li ćeš nam spoilovati neću ako da, nam kažeš? Neću da kažeš. Mislim, prelazimo na sledeće. Ne, očekaj, zainteresovamo. Ne, serija, jeste, ovo dođe nešto kao na Drini ćuprija. I onda pratiš više. Vanzemajca nabio je na kolac onda. Nisi mi prodala, moram kažem, ali ja od ranije nisam fan Pita Davidsona, tako da... Ovaj... Evo ti je frajer. Pa da, super, mislim, ono kao... Jebo bi ga. Jako mi zbog tebe. Ovo je dobar obrt u ovom podcastu. Ćao, ćao. Ćao. Već novi podcast. Pro koliko je prošlo? Ja ne znam, 3 dana. Ja mislim da je 3 dana. 3 sata. Hoćeš samo da najaviš odmah početak podcasta, pošto imaš novu ovu aparaturu? Molim te. Počinje podcast. Wow. Svi na svoja mesta. Mikrofon malo... Ne, nemoj mikrofon. Nemoj mikrofon, mislim da bolje dobro, da... Dobro. U redu, neću. Vidim da će durla ovaj na nas tokom ovaj... Ne moraš dodatno da pričaš robotski, znaš. Ima ljudi koji se žale da ja glasno pričam, a ima ljudi i koji podržavaju moj glas kao takav. Kojima je nedovoljno glasno. Da, ima ljudi koji vole što se dereš. Ali sa druge strane, kome se ne sviđa što si glasna, zamislite da priča sve vreme kroz ovaj... Tako je. Ovo je samo neki... Spravu, tako da nije to najgore. Jeste, ovo je samo neki pokazate da u stvari može gore. Jeste. Tako da budite zadovoljni s ovim što imate, ja se zaista... Koliko god sam bučno, mogu budem glasnija. Jeste. Prosto pustite žene da se deru kada hoće da se deru. A i muškarci. Dobro zvuči. Tako je. To je velika misla za danas. Viktore, šta je ovo? Jel spavaš u nju? Jel te Maša izbacila? Ljudi, šta? Liči ja moj, ne smijem da zavisim neka vreća za spavanje. Dobili smo poklon, jedan. Joj, ja mnogo volim poklon. Sad ću da ga otvorim. Čekaj. Da neću da ga razbijem. O, spomenik neki. Da. Postament. Pa jeste umetnost. Jeste umetnost? Jo, vidim nešto malo. Ljudi, ko nas sluša, neka kasete. Brzo ode na YouTube da vidi šta je ovo. Spoiler alert. Wow. A? Kakva lantva. Jeste videli nekad ovako nešto cool? E, nisam, to je ekstra. Pa nije ekstra. Pa ko nam je to poslao? To nam je poslao... Jel to, izvini, onaj lik što pravi i lampe od tipa... Jeste. Ja vidim čega ovde... Čega smo beše videli pa nam se dopalo baš... Od fena, jel savjeta je tela od fena? Pa, normalno. Ali nije bilo fena. Pa nije bilo fena, neki frizerski salon je kupio, možda zamisliš, kupili ove od fena. To je tako očekivano. Lumos, neću da pogrešim, pa ćemo okačiti i ispisati ovde naziv, Lumos Light Design na Instagramu. Molim vas, pogledajte šta sve imaju. Imaju razne neke zezancije. Ovo je custom made za nas, samo da znate. Jo, mnogo hvala! Hvala Kemalu koji nam je ovo omogućio. Kasete su moji omiljeni novi mediji. Novi kaseti piše hitovi, ali ne znam koji hitovi su u pitanju. Mislim da su neki ludi hitovi. Mm-hmm. Hasan Dudić. Hasan Dudić, Sinan Sakić, moji Jana, Mile Kitić ovde sa moje Jana strane. Jana 2. Kemal Malovčić. Ova lampa je moj pakao. Ja, znaš da pesmu ovako ide? Jana 2, kažu isto je ko ja. Aha, ali samo znam. Peva kao na Jana peva. Naravno. Aha, Jana 1 peva. Jana 1 okay. peva da, o ribi koja bi da bude kopija. Jana. Kopija. Da, ne znam kopija. Pesmu. Inače, mislim bi. Da je Kemal, moj brat iz, kako bi rekla, Harry Potter sveta, zato što Lumos znači u magijskom svetu svetlo. Kao, on je ovako što piće mora da je Lumos. I nisam znao da će ovo da u pravcu Harry Potter. Da, bukvalno od Sinana Sakića. Sinan Sakić ovde. Mislim da blefira. Okej. Ne, majke mi, majke. Harry Potter i Sinan Sakić. To je novi punk. Harry Potter i Sinan Mudrosti. Može. Ne, i Sakić Mudrosti. Sakić Mudrosti, da još bolje. Sakić! Eto, hvala Kemalu. Hvala, sjajno. Sjajno, sjajno, tu hvala. Negde link da možete vidjeti šta sve prave i šalju po celoj... Jedino i... me nervira što je Elisaveta ovde kada radimo one uglavnom samo u ovoj prostoriji, mi smo prostorija pored, deluje mi da će ovo da ostane u ovoj prostoriji. Znaš šta, Marko, ovo može iz struje da se izvadi, da se nosi gde god imaš utikač. Mislim da ćemo da zateknemo to ovde, da će pa zacementirati. Da se dere preko ovoga na nas. A možemo i mi svi zajedno da sedimo u jedne prostorije onda da delimo. Znaš šta, drži lampu, stvarno, okay.
okej da bude kod tebe. Napravit će Lumos legenda nama jednu. Eto, Lumos. Eto, tako da ljudi su počeli da nam šalju stvari, baš mi se sviđa to. Ja pozivam ljude, sve ljude da nam šalju stvari, mi mnogo volimo poklone. Eto. Ko su nam još neki prijatelji? Dobili smo poklon još jedan. Dobili smo toliko dobre šolje da je jedna nestala i zato smo je osigurali. Jeste, tako smo dobili onda još neku šolju koje, na kojoj piše osiguranje, ali nje je naše nje, tako da ajde pričat ćemo posle i ovom prijatelju i sjajne šolje. Da, imamo misteriju, pošto smo mi ove sjajne šolje na kojima piše Netflix odneli svi kući pa smo ih onda vratili, ali neko nije vratio i sad Viktor je optužio mene. Nam jedno, ja sam optužio Viktora, tako da ne znam kod koga je. Kao svi dobri političari prebacuju krivicu jedan tako na drugog. Tako je, samo ja Pačinica, sam nisam setila da odnesem šolju kući, nego kao da mi bude na poslu. Ja sam nosio, ali sam se setio da donesem. Ja sam bio kao nekim čudom. Kako cool pred decom, kao vidiš što tata ima Netflix šolju. A, jeste videli, deco. Možemo samo da zahvalimo našim prijateljima iz A1, ne samo na ovoj šolji, nego i na prilici da uživamo u Netflixu pa do kraja godine. Zapravo, ukoliko u toku aprila, akcija je trajala u martu, i aprilu uzemo Netflix 24 i Netflix ne, ne 24. Ne od 24. 24 and Netflix. Rekao si Netflix 24. Aha, znači, ali bit će Netflix 24 sata dnevno. Ne od 24 Netflix paket, ako uzmete do kraja aprila, do kraja 2024. godine uz taj paket imate Netflix. Jeste, i to dobijete onaj standardni plan. Da, bez ikakvih troškova dodatnih za Netflix. Jeste. I na dva uređaja istovremeno, samo da je naglasim. Apsolutno. I ja najviše tako volim da gledam. Pa zato što si, pa zato i te gledaš toliko se, znate koliki spisak Nenad ima ovde. Tako u stvari on čovjek nije, i gleda ljudi. Toliko se. To je samo da nas zaplaši, to je demonstracija sile, on to pola nije pogledao. Ovaj spisak stoji ovako već pola godine, mrzi me da ga ažuriram, tako da samo dodam ono što ću da pričam. I takođe i ljudi koji su već korisnici, a jedan mogu da kroz postojeći račun dodaju opciju za Netflix. Jeste, i to je super zato što je zapravo A1 prvi mobilni operator u Srbiji koji je uveo... Koji ima tu saradnju, da. Koji je uveo ovo opciju, molim lepo, brate, da se sad ne cimaš tamo da plaćaš sve na sve strane, nego jedna... Zamisli, pa dobro, red je bio stvarno, mislim, Netflix je realno najpopularniji streaming servis. Idu po kućama da, baš je bez veze da ga nema zvanično. Uvode Netflix, različe kablove za Netflix. Da, tako ćemo mi u ovom podcastu pričati o nekim serijama i filmovima i stand-upovima na Netflixu, a i narednih dana ćemo i na našem Instagramu davati neke preporuke sa Netflixa. Jeste, ove nedelje, to jest u podcastu, ćemo pričati o nekim najnovijim stvarima koje su izašle na Netflixu, a na našem Instagramu, koje vas ovim putem pozivamo da zapratite ako već niste do sada. Šta imamo Instagram? Jeste, majke, imamo Instagram, imamo i TikTok. I ludo se zabavljamo tamo. Na Instagramu ćemo da šerujemo neke od naših all time kao favorita. Meni baš sad, vodio sam Sauri Sofiju kod frizerki i kažem frizerka, ja sam te vidjela pre neki dan na TikToku. Mene si vidjela na TikToku, tako da sam ja saznao da imamo TikTok. Matori, Creeper, zvezdak TikToka. Ja sam to, možda kao Sugar Man, možda ti sam neka zvezda, čak i zvezda na TikToku, ja uopšte ne znam da imamo TikTok. Ali ono među dečacima... Tinejdžeri to obožavaju. Dečacima 13 godina. Pa dobro, treba biti i tu legenda. Tako da, eto, prepoznaju mi i po TikToku. Pa kao, zašto da ne? Zašto da ne? Eto, hvala A1. Hvala A1, ne zaboravite... I Netflixu. I Netflixu, ne zaboravite da je ovo samo okvir aprila meseca, tako da ako se dvoumite da... Požuri. Znači, neki imate nekih 18 dana, 16 već. Jeste. A drugi prijatelj... Evo ga ovde, vidi ga. Evo ga ovde, Labi. Desi Medo. Šta ti je bre, što nam vređaš prijatelje? Čekaj, dobro, to smo imali... Pa nije uvreda reći nekom meda, to je okej. Okay. Ne, ja mu tepam. Teja, tebe gledamo, Teja. On je lav, ali u stvari ja mu tepam. Teja ga je prozvala meda. Rekla da je meda. Jeste. Ti si to uradila, nisam to očekivala tebe. Pa nije, dobar je nadimak, stvarno. Mislila sam si bolji čovek, ali ne. Nije, ni mnogo sladak. Dobio je pojačanje, sad može i on tu da se dere. Znaš? Ajde, vikni nešto. Ćao Medo. Dobro, može. Ali uvek morate nekako da utanjite glas. Ćao Medo. Ne, mislim da automatski menja boju glasa. On mislim je da to poenta megafona. Kao svaki lav kralj naše ove džungle iza. Jeste. Baš je lepo okruženje. Botaničar Marko vam im ove nedelje takođe donosi jednu divnu sliku i priliku raznih zelenih kreatura. Znači, ljudi, kao što pričamo ovo za A1 do kraja aprila je ova akcija, tako i ovo. Ove možete biljke su da tu do kraja aprila, maja, ja ne garantujem da će ove biti dobre. Ove biljke su već sad 3-4 nedelje duže ovde nego što smo očekivali da će mogu da se osiguraju biljke.
A ja ću da to proverim. Ja mislim da je to za generali previše rizično. Po kojoj smo mi u pitanju? Kad smo mi u pitanju, jer oni imaju ta putna osiguranja i mi praktično svaki put kad napustimo ovu prostoriju, nama je to kao da smo otišli na put. Mi se vraćamo u nju. Mi smo se vidjeli sa prijateljima iz generali, mi smo njima predlagali da usvoje naš predlog da nam, osim što kao imaš osiguranje stana kad si na putu, da ti oni dolaze i zalivaju biljke. Da, ali nisu bili baš oduševljeni. Osmehnuli su se, ali delo, mislili da to kiselo, da važi. Oni misle to šala, ja sam mrtav ozbiljan. Ja mislim da bi to bio odličan, kako bih rekla, hit onaj, bi bio. Jedinstveni prodajni prednost. Prednost. USP se to kaže, ne znam kako dođu, da ga prevedu. Dođu, zaliju ti biljke, proluftiraju kako? Stan malo. Još ako mogu je žozu malo. Pa, čekaj, ti ostaviš žozu samo 10 dana? Ne ostavim, ali kad bi mogla da imam neku da osiguranje žozu. Za psa, pa nisu tako oni je. Hotel za pse. Ali može. Svakako, ono što nemaju, nemaju za sada, ali ono što sigurno imaju jeste divno, prolećno, magično. Magično, prolećno osiguranje za sve vas, a i nas, Boga mi, koji planiramo malo da odmorimo ovu napaćenu dušu. Evo, jedno čekam da vas negledam. I da odemo negde, malo ajde da Bože pomozi, da odemo negde malo. Šta se ti krstiš, nisi tu svakih 6 dana? Po 2 dana, to je. Mali odmor, mala ja, briga, mali odmor. Ja, konačno da otputem negde, nisam bilo od prekjuče. Jeste, ali moram u kontinuitetu da se ne vidimo, to je bojno. To je tačno jedno što je dobro, što možeš dan pre putovanja da pozoveš i da središ. Jeste. Ti zapravo toliko putuješ da tebi to ne bi bilo putno osiguranje, tebi je to samo osiguranje. To je životno osiguranje je, u suštini. Da. Dakle, svako ko putuje može bukvalno dan pre putovanja da isklikće, verujte mi, traje manje od 5 minuta, se popuni tamo, ime, prezime, IMBG, gde putuje, to je kad putuješ. Koje biljke imaš u stanu? Koje biljke imaš ja, u stanu, što jeste. Volim kad može da se isklikće preko interneta sve. Ja ne znam da li znate, ja sam se tako prijavio za odlazak na Mars. Ne znam da li sam vam pričao. Baš ne znam, nikad to nisam čula. A ili imaju osiguranje ovi ako odeš na Mars? Ne važi ovo za Mars. Verovatno, ali pitaću drugare iz generalije. Imat ćete link u opisu profila. Ako uzmete osiguranje putno, dobit ćete na poklon i osiguranje domaćinstva. I sada prelazimo na našeg trećeg prijatelja, a to je... Šta? E, ali izvini, moram da kažem jednu stvar, samo ovo za domaćinstvo što si rekla. To su oni nama dali onako jedan insight na sastanku. Znači, kad osiguraš domaćinstvo, imaš on u tom aranžmanu sa bankom, na primer, imaš neko osiguranje za stan i to. To priča kako kupiš stan na kredit, pa moraš da imaš naprimer, neko osiguranje, da. E, fora je u tome što to obično bude neko skroz basic osiguranje koje ne pokriva sve. Znači, proverite, meni je to super informacija od njih, znači, proverite šta imate, možda vam treba još neko osiguranje, neki potpuniji paket koji podrazumeva i neke druge stvari. Nije velika razlika u ceni, ali stvarno znači. Tako kako da, ne? Ja sam proverio za svoje osiguranje, tako da ispostavilo se da je prilično... I sad onako, si toliko opušten, više ne gasiš rernu, ringle, ništa, ono, sve ostavljaš. Ništa, bukvalno se pakatim. Nemojte to da radite. Slaviju ne zatvaraš ono uopšte. Ono Fibi osmuđe na s ove strane. Nemojte, ljudi, neće ga niko osigurati ako to budemo. Da, ako reći će, ajde, prebežu. Visoko rizična kategorija. Tako je, a da. A tu je naš treći prijatelj koji je s nama još od prvog ili od drugog podcasta. Od drugog. Podcasta. Treći, ali ne i manje važan. Zapravo, ovo nam je najdugoročniji prijatelj. To je najduža veza koju imamo. Realno jeste. Jeste, baš jedna ozbiljna veza. Bez ikakvih trzavica, puno harmonija. Ali dalje ima strasti, Volimo se i dalje, da. Ima strasti, ima magije, ima svega. Dodira, ima dodira. Vrcaju varnice. Skroz je uz telo. Baš, dodira po celom telu. Uz golo telo mi nekako ide, da. I po tabanićima. A ti ne osjeći čarapa. Ti ne osjeći čarapa. Jedno kako smo izgubili prijatelja. Dobro, nije pomenuo čukljive. Dobro, pogodili ste konversiju. Jeste konversija. Tako je. Izašla im je nova prolećna kolekcija. Viktor i Marko su nosioci. Mi smo manekeni. Ne znam da li je ovo od ove nove kolekcije ili od pre par meseci, ali njima je svaka kolekcija lepa, stvarno. Pa jeste. Zaista, iako... Nije kao da izađe iz mode. Pa to kao da ovo od pre 4 meseca, kao više nije in. Viktor je predivan torze. Ne, prestani da maziš bradavicu pred kamerom. Uhvatila sam ovaj njegov seksi pogled ka kameri i mislim da nikad neće izbaciti to napolje. Nikada. Znači, ovaj ko zvani blue steel. Ovaj popka smo ćao. Ovako. Psihopata. Ovako.
pogled ispod obrva. Bukvalno. Jeste, kao antička skulptura. Tako rade manekeni. I dalje je takođe aktuelna i deluxe kolekcija u kojoj spadaju tri modela patika koje su, naravno, ne klasične patike, ima neka štikla, ima neka da. Platforma, neka Maja je jutro zgledala ponovo sajt i rekla je sad znam koje ću patike da kupim i odredila je koje. Tačno znam, znači samo će da mi ispostavi račun. Šta da kupi, brate? A one neke, ovo, ovi iz on će da uzme neke one sa platformom, što ovako imaju platformu, ima bele i crne, mislim, lepe su stvarno. Dajte bre za Maju jedne patike, neki izabere žena. Joj Bože, dok... molimo za sve, dajte ne nam moglone, dajte nam patike za Maju. Ja znam da slušaju ovi iz Konversa, pa zato. Sigur. Ne mora, Maja voli shopping, njoj je to ritual. A, više voli kada iskešira. Jeste, voli. Dobre, više voli kada Šone iskešira. Tako je. Ali će definitivno da Šone morati da iskešira i sebi ove frotirske, što ih ja zovem. Molim? Štuci. A, one štuci. Kako, štuci. Da, e, mnogo su lepe. Proganjujem po internetu, ono, reklama. Znači, odeš jednom na sajt i proganjate reklama narednih meseci. Ma pomisliš, bre, na neki bukvalno, artikl, da. Samo ti iskače. Ali stvarno su gotivne sad za ovo lepo vreme, tako da paš će jedan shopping. Ja ono što mogu posebno da naglasim jesu majice koje pripadaju unisex kategoriji koju ja preferiram, tako da možete da pogledate žene koje volite to kao ja, da znači ne ništa ne steže, nego lepo da bude i da... Evo za kraj jedan unisex pogled. Viktore, šta ti je? Izvinjavamo se. Imamo da... Ovo ćemo se obotaviti. Što bi rekao, a gde je Converse, tu je i muzika, tako da Marko... Je, šta je ljudi ovo na stolu? Dobili smo ploče. Dobili smo ploče, a Viktor je i svoj gramofon koji već neko vreme stoji ovde, odlučio da u drugoj prostoriji, odlučio da stavi ovde i hoćeš da zavrtiš ovu ploču, Viktore. Ajde, pali mašinu. Nek se malo vrti pa ćemo poslije da ugasimo. Kasete, ploče, koji smo bumeri? Ja ne znam šta je ovo. A zašto spominjemo ploče? Zato što je sada, kad ovo gledate nekoliko dana kasnije, tačnije subotu. Treće, uvek je to neka treća subota aprila. Jeste, to je širom sveta se to obeležava. Dakle, u subotu 20. aprila je Record Store Day u Čumićevom Sokačetu. Počinju 11 časova, organizuje izdavačka kuća Maskom i Paralel, Beogradski festival subkulture, i to je prilika od 11 prepodne pa do kasnu noć u Čumićevom Sokačetu. Biće pravi mali festival muzike, ploča, biće berza i nekih polovnih starih second hand ploče. I second hand ploča, kolekcionarski primjerci i većina ploča su second hand. I nove ploče, ove su ima nove. Ima i novih ploča, da. Ova je Ken ovde. Ja inače moram da kažem, mi smo mogli da biramo koje ćemo ploče da uzmemo i koleginica ili Savet i ja smo odabrali soundtrack iz filma Barbie. Kapiram da će moje deca biti stvarno oduševljena, pogotovo što je ovakva boja ploče, mislim, to je stvarno sad. Ja sam morala da izaberem tu ploču, zato što sam čula da dolazi u plavi ili roze boji, bila sam u fazonu. A ovo je, roze i plava, znači ovo je stvarno ludilo. I to je ono što je meni jako zanimljivo, kako sada više nemaš te klasične ploče crne kao u vreme kad smo mi bili mali. Nije, baš rade čuda sa sada tim pločama. Sada su tirkizne, zelene. A meni je ovo prva ploča u boji, moram stvarno, da priznam. Stvarno, s kojeg god sam kupio novi album, to je ili neka tirkizne ili pink, ljubičasta, nemam pojma. Roze. Znaš zašto to rade? Zbog kolekcionara. Vidio sam da je Billie Eilish. Kolekcionari su ludi i oni hoće da imaju sve boje. Si ispratio Billie Eilish, što se iznervirala? I onda ti, jeste, šta je bilo sa Billie? Billie Eilish se jako iznervirala, što smatra da je to nefer što razni bendovi i muzičari objavljuju jedan isti album u 17 boje da bi navukli OCD ljude, kolekcionare da kupe i pink i zelenu i tirkiznu boju. Ali imaš ljudi koji su stvarno OCD i koji žele da imaju sve moguće verzije svih ono nekog albuma, tako da je to s jedne strane... Znaš šta je to, druže? Rasipnik. Pa dobro, znaš šta, ja negde razumem malo ove ljude na zapadu, naročito koji imaju para za takve stvari, kad su kolekcionari, baš su hardcore kolekcionari i ne znam, možda je to za njih ono prijemčivo, ali ne znam baš da li mi možemo da priuštimo. Pa znaš šta, ja bi rado bila kolekcionar kada imam sučim, ali... Ali moram da kažem, ja sam očekivao kao soundtrack iz filma Barbie da će biti Barbie na ovom autoploče, kada ono, ali je Ken. Gospodine Ryan. Dobro, ja sam uzao Bruno Mars. Jedna od tema o kojom se film i bavi. jeste. Tako da, hvala novim pločama i dakle, ako ste u Beogradu... Da. Ako ste ljubitelji ploča... Ako ljubitelji ploča, u subotu 20. to će biti raznih DJ-eva, bit će žurke ceo dan. Koliko sam ja shvatio, ovo je događaj koje se obeležava još i u još nekim gradovima, tako da proverite u vašem gradu da li ima neke berze u subotu 20. Ja aprila. Ja se trudim da u taj pakao još ne uđem. Ušao sam u pakao gaminga, ušao sam u pakao stripova i grafičkih novela, znači ploče bi me dotukle. Ja možemo
možemo jednu ploču Barbie da poklonimo Hani Selimović, ona voli film taj. Ja sam sigurna da da, ona bi se biće oduševljena. Ej, ja moram priznam da, da se ja jesam navukla na ploče, ali ja sam ga još dodatno zakomplikovala ili oplemenila. Ima jedna mala prodavnica ploča u Kragujevcu i ja sam u fazonu da svaki put kad odem u Kragujevac vratim sa tatom tamo. On ima i neke stare ploče i neke nove, ima dosta povoljnih cena. Ostavit ću vam link, zato što rekao sam u fazonu, kao podržimo male ono prodavnice, preduzetnike u Kragujevcu. Kupuj lokalno. Kupuj lokalno, jeste, tako da eto. Ljudi, lako je vama, vama je već neko povezao sav taj... sa pojačalom i sa zvučnicom. Ej, vrlo je lako, pazi kad sam ja to isprvi uradio, znači baš kidam te stvari. Ali ja sam ušao u pakao toga, sad gledam pred pojačalo, pojačalo, koliko ima oma zvučnik. Ti hoćeš sve Bluetooth povezano na dugme. Ne, ima, ajde, neću sad baš i to još da reklamiram, ali ima nekih firmi koje se time bave, pozoveš ljudi i oni dođu, sve ti povežu. Dobro, reći ćeš mi posle, pošto baš sam ušao u pakao toga, mnogo vremena provodim na kupujem prodajem. Dobro. Ništa, ovo je bila mala psihoterapija. Svako je izneo svoje probleme koje ima u, pa lično, u braku, u porodici. Evo, predivnih 19 minuta, a nismo te ni počeli. Ajde da počnemo. Teodora već izgubila pogled ovako. Teodora se ono svestila. Jeste, Teodora, ono pao je i šećer. Teodora, žuriš? Žurio. Ne, koliko vremena ti imaš danas ovo? Žurio je život, brate. E ovako, prelazimo na zamislite serije. Ajmo. Najavi seriju. Okej. Okay. To, to, to. Serije. Dobro. Da, ovo su inače naši da prijatelji iz Generale su ti da, to poklonili. Da, izvinite, to nismo odmah rekli. To je stvarno greota što nisam odmah naglasila. Naši prijatelji iz Generale, ljudi, dobili smo šolje, a dobili smo i ovaj stvarno predivan, da ne kažem, neprocenjiv poklon. Ti si dobila. Jeste. A dobro, ja sam. Morat ćemo da mi ostali da im tražimo osiguranje od buke. Ja, vi znate da ja volim da delim. Osiguranje od buke. Bebica nikad nije bila čimer. Daću vam. Ti si zvučno zagađenje. Viktor. Ne znam da li znaš, ali al to se računa tako stvarno. Ma ti se računaš tako. Ima i svetlosno zagađenje. Ti prelaziš zagađenje. Ovaj nivo dozvoljenih decibela, ti si zvučno ali, zagađenje. Ali ako ćeš ikad doći na Twitter, to zvuči kao super nik na Twitteru. Yes, zvučno zagađenje. Ima i svetlosno zagađenje. Zagađenje bukom. Drugim rečima, ti si kladionica što se tiče buke. Šta? Kakve uvrede u 20. minutu. U 20. minutu. U prvi minut. Čekaj, mi ćemo sad kao sportski komentatori svakom momentu da pričamo koje minute igre. Tako i je, u 45. minutu kreće nadoknada. Da... Nešto mi je... Nije, stvarno nešto... te volimo svi, nemoj da nam zamiš. Hvala, hvala, volim ja vas. Serije, počni, serije. Počni. Serija koju smo očigledno svi gledali, a ja Marko sam, posebno. Pa ne znam da li sam ja posebno. Ja moram da kažem da u pitanju serija Ripley koja je izašla pre nekoliko dana i koja je veliki hit na Netflixu ovih dana. Ja ne znam da sam gledao najviše. Ja moram da priznam da sam od 8 epizoda pogledao 7. Dobro, najviše. Najviše. Ja moram dve. Ja moram da kažem da jedva čekam da završim ovo sa šta god nešto da mi smatramo, da odem kući da završim seriju. Dobro, je li napeto mnogo? Serija je mnogo dobra, ljudi. To je dobra motivacija. Ne, ja često, znaš, ja često ovde govorim kad pričam o nekim serijama kao ova serija je okej da se pogleda, nije neko remek delo, ali može se pogleda. E, ova serija jeste remek delo. Ili skoro pa remek delo. Možemo sada da diskutujemo o tome, ali ja sam baš onako ushićen dok je gledam. U pitanju je serija rađena po kultnoj knjizi koju vidio sam, imamo i kod nas Laguna izdavač, zaboravio sam kako se zove spisateljica. Nisam je čitao, ali gledao sam film od pre 20 i nešto to godina. To je da, bazirano na toj priči. Šokirana sam kao čito. Nenad kad nije čuo za benda, Marko nije pročitao. Pa ne, ti mene predstavljaš kao nekog... Jeste, to je malo zabluda, ja stvarno nisam... Spisateljica. Ja stvarno nisam čuo za sve bendove i ovaj, to je malo nametnuto sa strane, stvarno, nemojte očekujete da znam za sve. Ja očekujem. A ne... da, ja moram da kažem, ja uopšte nisam, kad sam krenuo da gledam, nisam uopšte skapirao da je to taj Ripley. Gledao sam ja film, mislim, ja volim taj film, iako mi je jako neprijatan film, znači to je baš... Jeste, ja sam gledao jedan put i nikad više ponovo. Ne znam, kad naleti negde na TV-u ili ne znam nijak gde se vrti, ja kao pogledam i kao da li da gledam do kraja, znam šta... Ili ti opet neprijatno? Pa uvek mi je neprijatno. Meni je i serija malo bila onako... Gde je malo, brate, serija je vrlo... Pa pritom je serija još ne ono arfazon vizualno, crno-bela je. Crno-bela je i jako imaju tu neku tako dobru napetost koju drže kontinuitetu svih 7 epizoda, kaperem i u 8. Ja ne znam, prva i druga epizoda nisam, čini
mi se da je sve vreme tišina, da nema nekog soundtracka ove serije, što mi još malo onako diže tenziju. Meni je sve u seriji toliko savršeno, znači ovaj Andrew Scott, znači ja njega nikad ranije nisam gledao, moram da priznam. Nisi gledao u, na primjer, Sherlock Holmes je isto, da. Fleabag. Da. U Fleabag u Sherlocku je isto fantastično. Viš, zaboravio sam, morao sam godine gledao. On je Moriarty. Tako je. Zaista je dobar Moriarty. Baš dobar Moriarty. On je rođen nekako za negativce, ima takve oči. Ja kad sam ga vidio u Fleabagu, sam bio u fazonu, brate, šta će da bude ovaj lik? Postavilo se da je dobar lik. Da, on je u Sherlocku nekako baš ume da uđe u tu ulogu psihopate. I ovo je... A meni je s druge strane bilo potpuno drugi vibe, zato što ja sam užasno vezana za njegov lik u Fleabagu. Nisam gledala... Nisam ga gledala u Sherlocku. I onda sam iz onog kao seksi prista, kao u fazonu sam, jebote, ko je psihopata? Plašim se čoveka. E, dobro, ali mi smo gledali Sherlocka, pa imaš već taj odnos prema njemu i bukvalno sam bio u fazonu, da, to je to. Kao. On je taj lik. Žao mi, nisam gledao na festu, je bio, sad sam morao proveriti, All of Us Strangers, nisam ga pogledao još uvek, nabavio sam ga i planiram ovih dana da ga gledam, jer ja sam bukvalno oduševljen ovim glumcem. On je toliko savršen psihopata, ali nekako, sad, gledao sam ja film, ali sam ga gledao pre 20 nešto godini, pokušavam, ne znam da li ti, Viktore, da li se sjećaš baš detalju, da li možeš da porediš film i seriju, nekako... Stigao sam do treće epizode i nekako mi se čini da je do ovoga što sam video u trećoj epizodi brže stiglo nego u filmu, ako mogu da se setim. Pa ja moram da... Ima još pet epizoda, potpuno bio nešto smetno suma, ja sam bio ubeđen, sad ono, malo spojlamo film, ali opet i to prva trećina filma i serije, ona scena u čamcu sa veslom, ja sam bio ubeđen da se film tako završava. Ja sam isto... A znači ti isto... Mnogo kasnije. To si u filmu dešava u 30 nekom minutu ili 40. To je vidiš, ali tako je upečatljivo nekako da sam u fazonu i u filmu sam verovatno bio... Ne znam. Ja sam bio ubeđen da je to pošto je upečatljiva scena. Jeste, ja sam bio ubeđen da je to kraj filma. Da. I ovde se to dešava u trećoj epizodi. Ja sam pomislio, wow, pa znači mi se imamo gomilu nekih priča kojih nema u filmu. Verovatno ima, vidiš. Ali da, jako mi je zanimljivo da je isti taj utisak ostavilo na mene, ali čini mi se da je Andrew Scott mnogo veći psihopata nego što je Matt Damon. To čini mi se, ako se dobro sećam, da je Matt Damon nekako, da nije u startu možda nužno imao toliko strašne namere, da je njega splet okolnosti mic po mic doveo do toga. Dok je ovaj lik od starta prevarant, sociopata, psihopata i nekako u startu deluje vrlo zastrašujući. Kako ima super tu kombinaciju tog nekog šmekera šarmantnog i koliko istovremeno ima taj ludački pogled. A meni baš taj utisak tog šarma, ti vidiš da je on jedan psihopata koji se nekako imitira da bude šarmantan i to mi je super napravio. Ima ta možda čak i prva scena u prvoj epizodi kad on se pogleda u ogledalo i kad nekako stane i ti vidiš da on vežba tu pozu, pa ima jedna scena kad kao kukove kako drži, bukvalno neki kao kontraposto koji uopšte nije u duhu njegovog... Jeste, ali to mi imamo sad te behind the scene momente što mi znamo kako je došao do toga, ali ti sad da njega vidiš u restoranu na večeri i da s njim razmeniš dve rečenice, vrlo moguće da bi ti videla jednog šarmantnog, lepog gospodina. Slažem se, nego samo hoću kažem da kada imaš u kontekstu i jedno i drugo, ti onda vidiš da je on uspeo da uradi nešto što je poprilično fantastično glumački, a to je da on, da ti sve vreme znaš da je on psihopata i da on imitira nešto drugo iz tog psihopate u ovo. Nije kao, nekako vidiš jedno i drugo. Ne, ja sam odušenje, ja baš dugo nisam gledao nekog glumca koji me toliko oduševio, koji je toliko istovremeno i zastrašujuć i lud i toliko dele kao mondenski gospodin iz 50-ih, 60-ih godina. To je ono što je najgore, zato što je to ova psihopatija na nekom mikronivou koja je možda svuda oko nas i zapravo je zato i strašna. E, ali nismo rekli zapravo, mi povodimo toga da svi su gledali film da znaju čemu se radi. Dakle, radi se o tome da je on je neki sitni prevarant koji živi u Americi i njega kontaktira jedan bogataš koji je, taj deo nisam baš najbolje razumeo na osnovu čega je on zaključio da je on prijatelj s njegovim sinom. Pa, vidiš, možda oni jeste u nekom trenutku su im se preklopili. Oni su se negde sreli, ali zapravo nisu prijatelji, ovi je negde to njega... Poznanici više. Jeste. Oni su poznanici, a svi prijatelji koje je ovaj kontaktirao ranije ili nisu hteli, ili nisu mogli, ili je ovaj sin oduvao. Da, mislim da je čist sticaj okolnosti
javnosti što je nekako ono Pao Točkić na njega. Jeste, i Pao Točkić na njega i situacija je takva da ovi neki... Pao je Točkić na meni njega. Se, ja sam ga prihvatio jer i ti si filolog, ja razumem ja da ti znaš. Ja sam da kažem kuglica u ruletu, ali zaboravite. Nećemo... Strelica u pikadu ga je pogodila. Može. U svakom slučaju, ovaj matori bogataš ima sina koji je tako nekim 30-im godinama koji, uz kog bi želeo da nasledi njegov porodični biznis, da bude odgovoran, vredan čovek, a on živi jedan mondenski život u Italiji. Ja mislim da se i roditelji malo plaše da je on gej. Mislim da ima i toga. To se provlači malo kasnije. Aha. Mislim, nikad se ne kaže to, ali vidiš da su kao u fazonu mi ne znamo šta on radi. Da. Želeli pa, bismo samo da se vrati ovdje. Ja čak ovdje, nisam da to toliko protumačio. Ja više on je tu ali... neki blejač koji da, ima... Da. On ima da li neko nasljedstvo, neki fond, on ima neku mjesečnu panažu koja je velika i on od tih para može lagodno da živi u Italiji, da tamo ne radi ništa, on je kao bio malo neki pisac u pokušaju, sad je slikar u pokušaju, ali zapravo uživo u životu troši par i tamo živi već mjesecima, godinama i njegov otac smatra da bi ovaj... gospodin Ripley mogao da ode u Italiju. Najbolja osoba za to. Jeste, hoće da ubedi mog sina kontroverznog. I on nudi njemu opciju da on ode tamo o njegovom trošku na mjesec, dva, tri dana, da se s njim poveže i da ga ubedi nekako da treba da dođe u New York, jer tamo je pravi život. Sad kad razmišljam, koji baksus, brate? Baš da naletiš od svih ljudi na ovoga. Ali meni je super na onih prvi epizodi kada on dođe, kad vidi njegov život i to predivno, neka stara kuća u Italiji na moru. Ne, kad kaže, kao, pa sad mi je jasno. Zašto ti ne, što bi ti išao u New York? Kao, kome treba New York? Da. Ti živiš ovdje na moru, pritom, uživaš. Super mi je i kako je New York predstavljeni, ta beda u Njujorku u kojoj on živi, sve je onako kao super je fotografija u filmu, ali vidiš da je sve grozno. Da, u prvoj sceni pacov prolazi pored njega kad ide kući, nekako baš je sve onako odvratno. Da, i super je fotografija, još kako je neko i crno-belo film rađen, mene podsjeća i na te noir filmove, a malo me čak podsjeća, pošto je dobar deo serije rađen u Italiji, malo me podsjeća na te italijanske filmove 50. godina, ta neka čitava estetika, i da, i svaki kadar je savršen, i da, on kad dođe tamo i kada se s njim sretnu, ga se ne sjeća, on pokušava da mu kaže gde su se upoznali, ovi kroz maglu ga se možda seća, a on tu živi sa svojom devojkom koja je takođe spisateljica, koja je takođe prilike ovako uživa u životu kao on. On pokušava da što duže ostane uz njega, da i počinje otprilike. To je sad neki odnos. Meni se čini da je, ako se dobro sećam, da je u filmu malo više bio akcent na tome da je Matt Damon pomalo da se zaljubljuje u Jude Law-a. Ovdje mi se čini da nema toliko tog momenta da je on toliko njega zaljubljen, koliko nekako je opčinjen njime da on želi da bude uz njega, a želi da preuzme njegov život. Što je opet, moram da kažem, još strašnije. Barem da se zaljubio, pa kao da znaš šta se dešava. Mene je taj odnos koji ovaj Andrew Scott ima prema tom drugom glavnom liku, Dickiju. Je vas podsjeti Dickiju malo na nekog Rodgera Howarda mladog? Pa ne znam. Ne znam nikako. Možda malo. Kaže se Rutjer Howard. Rutjera Howard. Ali mene kaže je... Kaže si zađe napolje dva minuta. Mene je podsjetilo na onaj film što sam nedavno gledala, onaj kontroverzni film kad ovaj liže slibu. Aha, aha. Kako jeste, se zove jeste, film? Pa to je sličan motiv. Saltburn, jeste. Da je ovaj, ne znaš da li je opčinjen tim likom, jer je lik ono neki dobar frajer, radi sve, ima ribu koja ga obožava, ima neki predivan život koji ovaj prosto ne može da zamisli, da li u tom kontekstu samo, ili ima i nekog kao, da kažem, i nekih romantičnih. Ali realno, ko ne bi želeo da živi život tog čoveka? Ne samo to, nego baš na početku, što si malo pre rekao, u prvoj epizodi, taj kontrast između New Yorka i Italije, takođe se nekako i s aspekta roditelja, znači otac je neki bogataš koji ima fabriku iza sebe, pričamo, znači u nekom ono, zlatnom dobu industrializacije. Što bi se rekao, hardworking man. Jeste, hardworking man, s jedne strane, ovamo s druge strane imaš jednog ono, kako bi rekla, neko mondensko mesto u kojem imaš lika koji istražuje svoje umetničke, mislim, afinitete. Ali on je toliko i lep i opušten i prijetan i obrazovan. Pa ja bi Miki bila sve što da... Sve mu je u životu ono... Ne, imao je nula briga, slažem se. Ali opet, mnogi imaju sve predispozicije da budu takvi, pa budu neki debili. Mislim da je ključni moment možda taj, kada nakon, možda jedne ili dve epizode, ne sjećam se gde se to dešava tačno, kada mu ovaj priznaje zašto je došao u Italiju, da ga zapravo dovuče u New York i kaže mu kao, ali ne brini,
ja neću to da uradim, ja ću samo da odem. Ja sam u fazonu, ako ja sad mogu da ostanem ovde. E, pa vidiš. Ne, ali koji je on majstor manipulacije od prve epizode, koliko je on savršen u tome? Mislim da ga je provalio, koliko je Diki zapravo naivan. Mm. Mislim, provalio ga je na kece, jer on je... ono, manipulator i prevarant. Da, ovaj pritom nije neki ono mastermind. Ma kakav mastermind? Mislim, baš je plitak liko. Da, ali riba nije naivna. Riba nije naivna, ne znam šta se dešava dalje. Zašto on pokušava i ribu da obrlati polako. Jeste li polako. Ne uspravo? Ti si stigla do koje si epizod koje... ti? Četiri, da, ok. Ma ljudi, znate šta se sve dešava. Dobro, vidjet ćemo šta se dešava. U svakom slučaju, tu mi je ključni moment kada Diki ga zapravo pozove da ostane tu sa njima. Iz nekog razloga, samo Diki upoznatog. Ali kao oni su tu... Da se družimo. Pa što da ne, brate, imaju ogromne kuće, imaju para, ne razmišljaju ni o čemu. Ti si mi verovatno neki prijatelj iz Njujorka koga se ne sećam. Mislim da se tu provlači da Diki nije baš ludo zaljubljen u svoju devojku i da je njemu okay da ima još nekog tu ortaka malo da s njim bleje i da ne bude stalno sa devojkom. Pa tu se provlači i taj malo gej moment. Da li je Diki, ono, da li je Diki Diki? Oni su pričali... Da li Diki želi Diki? Oni su pričali u jednom momentu i postoji neka scena gde Diki kaže Ripley-u pa da. I'm not queer. Pa da, znam, zato i kažem, zato i kažem. Dobro, da ne prepričavamo sad sve šta se dešava. Nije spoiler, nego samo kažem... Super je da gledate to i da uživate u toj neprijatnosti. I strahu, strepnji. Jeste neprijatnosti. Prelepi kadrovi, velika neprijatnost i strašna napetost koja postoji u svakoj epizodi i to je toliko dobro urađeno i ovaj Andrew Scott je stvarno mene razneo kakav je on ovo odglumio. Stvarno, jedva čekam da pogledam još neke njegove filmove i serije jer baš dugo nisam nekog glumca vidio da mi se toliko dopalo kako glumi. Moram da kažem, meni je Matt Damon bio jako čudan u toj ulozi na početku, ali onda na kraju filma mi sam u fazonu skidam kapu Mattu Damonu. Svaka čast. Nekako, znaš, on je previše nekako lep za, ne znam kako da kažem, nevinašće mi deluje. Meni je krivo što sam to gledao jako davno. Da. Bilo bi najbolje kad bih sad nakon ove serije pogledao ponovo film pa da vidim šta je bolje ovde, šta je bolje onda. Ali mi je i tamo podjednaka neprijatnost, a ovde u seriji imaju vremena da tu neprijatnost onako na tenane rastegnu i da grade i da ti naravno uživaš u kadrovima. Koliko je dobro, ne znam da se stigli do scena kada je neki inspektor koji istraže šta se tu dešavalo, koliko je taj inspektor savršen i koliko su scene s njim napeti, koliko je on hladan ono kao špricer, koliko provocira, koliko su to dobri dijalozi. Zaista nekako fenomenalna serija. I... Eto, i na ja ne znam, ti posle nekog vremena navijaš, mislim barem u filmu, navijaš za Matta Damona, za psihopatu navijaš, a u isto vreme si u fazonu navijam i da ga uhvate, ali si, ali da. Baš su te ali nekako... Ali imaš taj neki moment... u određenim scenama, da ne kažem kojim, gde on je nekako trapav u stvarima koje čini i on se muči da sada zataška nešto. Nije on, znači sada, on jeste kao psihopata, ali on nije prekaljen. Ne isto vremenu kriminalni genije. Ali i kad je trapav, on ne paniči, on i dalje ima ta straight izraz lica, sve pod kontrolom. Da, u fokusu. Nisam uspeo kako sam hteo. Da, ali idemo dalje, korak po korak, lagano vidjet ćeš kasnije kako se završava serija, sve više jako napetih scena gde bi svako bi se blokirao od panike šta se dešava, on polako da vidimo to, udahneš i lagano ćaskamo. Da vidimo šta su mi opcije. Tako da ljudi, ovo gledajte i nekako učite kako da kad se desi i neka katastrofa budete mirni. Učite od psihopate. Malo je teže ako ćete da budete ova vrsta psihopate danas, pošto zbog interneta komunikacije svega, mogu da vas provala brže lako. Brže bi vas ukebali. To su 60-te, ne jako putuju jako kad gledaš koliko je lako bilo falsifikovati pasoš. Samo nalepiš fotografiju i potpišiš kao wow, sjajno. Plus, nisam siguran tada otisci prstiju i dalje i sve te kao istraživanja policijska nije baš napredovalo u tom trenutku toliko kao danas. Da, biti kao kriminalac danas, to je pa kao. Krvav je to leba, brate. Jeste, ali meni je bilo zanimljivo, ja sam sad kako sam bio na putovanju i sad gledam ja, vraćamo se avionom i pored mene momak i devojka na mobilnom gledaju tu seriju, a ja sam pored njih na tabletu, ali sam jednu epizodu ispred njih. I jako je bilo neprijatno, jer su u toj epizodi dešava baš mnogo toga bitnog i bojim se da oni to ne vide. Da, onda, onda okrećem tablet da ne vide, jer fazon sam ovako, vi ste tek na ovo ubistvo,
luzeri, a pazite šta se ovde dešava. Nisam ne ispričao da si imao takvu avanturu, Marko. E, ludilo, znači, to je... Napetost. Bilo mi kao ripliju, ali sam bio hladno krva, nisam paničio, udahnem i malo okrenem tablet i malo se nagnem, a on deluje kao da njih gledam, kao psihopat. Samo kažeš liku, nemoj da mi buljiš u tablet. Deluje kao da gledam njih i da ih snijam tabletom. Veruj mi, druže, ovo ne želiš da vidiš. Dobro, dobro, ti si kao neki kontra ripli, ti si psihopata, ali da... činiš dobro ljudima. Yes. Pa nije, ali evo, ljudi nas optužuju kako spojilamo neke serije u podcastu, ja Kobre u avionu spojilo, se radio čovjek. Ušinuo sam se da ne bi ljudi vidjeli šta se dešava u sljedećoj epizodi. Samo da vam kažem, još jedna umotvorina, što bih rekao, Nenad, da citiram sam sebe sa Facebooka, ko gleda taj spojluje, znači nemojte da se ljutite. Tako je. To beše Vuk Karadžić je zabeležio. Ko gleda taj spojluje? Ajde. Ko gleda taj ispojluje. Jel to iz Gorskog vjenca? Tako je, tako je, tako je. Dobro, toliko ove serije, šta ste još gledali? Nenad je gledao jednu seriju na Netflixu o kojoj ja želim da čujem sve. Dobro, uf, ne mora baš sve. ne moram baš sve. Dobro, pazi, ovo je malo komplikovano i prepričati, tako da sigurno neću moći ni da prepričam sve, sve i da hoću. U pitanju je isto jedna serija koja je dosta bila popularna u poslednje vreme i dosta je izazvala reakcija, Three Body Problem se zove. Serija je rađena po knjizi, autor se zove Liu Cixin i on je kineski autor koji je, mislim, tu trilogiju svoju pisao negde od tipa 2005. do 2010. recimo. I to je jedna trilogija koju ja, nažalost, nisam čitao da bih mogao sada poredim i knjige sa serijom, ali je jako popularna postala od tada do danas. Postoji kineska serija koja je rađena na osnovu tih knjiga i koja je onako totalno fokusirana na Kinu, sve se dešava u Kini i drugačije, koliko sam vidio neke review-ove, dosta je drugačije od ovoga što je Netflix uradio. E sad, Netflix je snimio američku verziju i to su radili ljudi koji su radili Game of Thrones, Benioff i Weiss. I sad ja sam vidio neke meni čudne... se čudno dešava. Vidio sam neke čudne opaske kod mnogih, čim su oni to radili, to mora da je sranje. Ja sad gledam to i pitam se, čekajte, šta sam ja propustio, jel Game of Thrones sranje serija? Ne. Nije im dobra referenca. Loša je bila serija. Ne, Game of Thrones je jedna od najvećih serija ikad i bit će, mislim, Nenada, to je... Nenade, ako je moja ljubav prema tebi mogla da poraste, sada jeste u ovom trenutku. Ne, nego ne razumem uopšte rezon koji stoji za takve tvrdnje kao... Ma daj, ti si pročito nekog lika na internetu nečije mišljenje. Ne, ovo sam vidio nekoliko recenzije ljudi koji su pisali o ovoj seriji, kao da to što su oni radili seriju je automatski loše, ljudi. Game of Thrones je epska serija, stvarno je dobra serija, ima svojih falinki, ali generalno je serija, mislim, deo istorije filmske već sad. Tako da uopšte ne vidim da je to mana što su oni radili. E sad, šta su radili sa ovi Three Body Problem? Tu ima dosta nekih mana i falinki. Ono što je meni bitno je, pošto nisam čitao knjige, prvo što gledam jeste da li ta serija može da funkcioniše sama za sebe u pogledu radnje i toga da li je meni jasno šta se tu dešava i tu negde može da se skapira koja je priča i koja je radnja. Da kažemo šta je zaplet. O čemu se radi? Da, na samom početku serije počinju da... stradaju različiti naučnici u različitim delovima sveta. Inače, serija se dešava u Londonu. Počinju da stradaju neki naučnici koji se bave istraživanjem kosmosa, fizičari, ljudi koji istražuju crne rupe i tako neke te krupne teme. Na nekom i čak i mikro nivou se bave nekim istraživanjima i znaš, ili se dešavaju neke misteriozne smrti njihove ili se dešavaju samoubistva i naravno nikome nije jasno šta se dešava. To je neka prva misterija od čega sve kreće da bi se ispostavilo tokom razvoja serije da su tu umešane i neke sile koje su vanzemaljskog porekla. Istovremeno ti pratiš priču kroz neke digresije i flashbackove, pratiš priču jedne kineske naučnice koja je 60. godina u Kini imala svoja istraživanja, to jest pokušavala je da stupi u kontakt sa vanzemaljcima. Oni su imali
jel neke ovaj neku tehnologiju, teleskope i slične stvari, i slali su preko ovaj satelitskih nekih ovaj odašiljača, slali su signale u svemir u nadi da će jel to u nekom trenutku da neku svemiru čuje. I ništa se nije dešavalo. I niko nije čuo, je čuo. Ništa se nije dešavalo dugo dok ona nije došla na ideju koja je bila kao neki naučni proboj u tom smislu, da taj, mislim, problem je sve vreme što ti signali jako dugo putuju i ne mogu baš daleko da stignu. Treba mnogo vremena da bi stigli na neku veliku daljinu. Ona je našla način kako to da zaobiđe i da ovaj, ti signali mnogo brže putuju i mnogo ovaj, prosto da imaju signal. Veći efekt. Da. Bolji ruter. I u nekom trenutku... Resetovala. Da, jesi resetovala, da. Šutni ga malo. Ovaj, u nekom trenutku ona dobije odgovor. Od vanzemaljca? Da, dobio... Tebi već nije dobro, već gasiš seriju. Čekaj, ona... samo da te pitam, znači to nije stvarno. Kako misliš? Pa, te što je pričao, taj misliš se pisao. Misliš kao, nije po istinitom događaju. Nije, Nenad samo jako beljevo to prepričava, kao da se to njemu desilo. Da, nije znači, stvarno. To je sve ja izmišljeno. Ja ne mogu da verujem što si pitala. A te, otkud znam? Pa, bilo bi u vestima. Bi dosta bila velika vest. Nije po istinitoj priči. Dnevniku. Kod nas možda nije bila prvih pet vesti, ali bila bi neka šesta vest u Srbiji, ali prva vest u celom svetu. Znaš koliko ljudi bre pokušalo da paše paruku vanzemaljcima, pa ko će... Pa zato ti kažem. Radi se to i danas, mislim, ali se nije desilo. E, ali hoću da pitam, da, pre nego što nastaviš, jel nama to treba realno? Mislim, baš nešto razmišljam. To je... Šuti gde si, brate. To je jedna priča koja dobija i ovde kao na važnosti, zato što ona u trenutku kada je dobila odgovor od vanzemaljaca, dobila je odgovor od određenog vanzemaljca koji je počela da komunicira preko nekog... WeChat. Kompjutera, da, WeChat. Preko nekog kompjutera koju je u tom trenutku kao imala i on joj je rekao, primili smo vaš signal, molim vas da više nikad ne odgovarate ni na šta, to je novu poruku. Čekaj, to je rekao 60-ih ili to si to sad dešava? 60-ih, rekao, nemojte da odgovarate na ovu poruku, ukoliko odgovorite, vi ste gotovi. Ja sam pacifista u svom svetu, ali ostali nisu i kao ako odgovorite, sa vama je završen. A što ako je to neki ludak vanzemaljac koji nema što pojma šta priča? Što se ljuti što mu je neko poslao poruku? Ne, on upozorava. On nas štiti. Da, on je pokušao da nas zaštiti. Međutim, ali što bi drugim vanzemaljcima smetalo? E pa, drugi su malo psihopati. Da, to je, malo su... Mr. Ripley. Malo su ludi, razumeš? Ne vole da se dopisuju. Nisu ne čak vole kad ni, ih neko nije, postali su u attachmentu. Attachmentu jezik. Ali, evo da kažemo, znači, ona je naravno odgovorila... I odatle kreće zaplet. A čekaj, što je ti su Kinezi zeznuli koronu, sad su i ovo, kako bre ti... Što je odgovorila? Zašto je žensko? Pa kao, ne, mora njena da bude posljednja. Ona je odgovorila... A šta, ne, nisam ljuta. Poslala je onog smajlija, kao... To posle povlači mnoge ono, kao posljedice i moralne dileme i sve to. Ona je odgovorila zato što je bila rezignirana, zato što kad je napravila taj proboj naučni, kad je skontala kako da taj signal pojača... Kolega sa kojim je radila u toj bazi joj je ukrao to otkriće i predstavio ga kao svoje. Eto, muškarac, pa jesam rekao. I ona je tu iz te neke rezignacije od odlučuje da uništi ljudski rod. Tako je. Oh. E, odatle kreće zaplet. Nabog da pogorelo sve prilično, što se kaže. Prilično dobro. Tebi je dosta laklo što si čuo da ovo sve fikcija. Neće da se desi, ne brini, još uvek. Uglavnom, kasnije, mislim, knjiga ima samo delo, jel, ono što možeš da vidiš i u seriji, ima dosta dobrih nekih momenata u smislu da nisu tipični za SF, nego kao neočekivani su. Neću sada spolem ove druge stvari koje se posle dešavaju, ali stvarno su neka rešenja onako jako zanimljiva i nateraju te na razmišljanje kao kad bi se to stvarno desilo, čovječe,
šta bismo radili. A čekaj, ti si meni, kad si ti meni pripričavao da. Mimo podcasta, fore, koliko sam te razumeo, da oni već znaju da će ovi nas da napadnu, ali ne sutra i što je to za nekoliko stotina godina. Što je zaista dosta originalno. Nije, nije Independence Day, evo sam ovdje malice na nebu. To je jedan od tih originalnih koncepata koje pominjem. Mislim, ajde, reći ću to, znači... Ne smo mi sad spoilovali. Možda smo malo spoilovali, ali neće da vam upropasti... Ja ali mislim... kako su mu oči krenule onda kao... Pa što si ti meni to spojilo onda kad smo pričali ovako? A pazi, nije to neki presudan moment, zapravo iz toga proističe dosta toga što se dešava u seriji, što je bitno u stvari. Što je ključno. Da. Tako da, a meni je time malo i prodao seriju. Meni je prodao skroz, jer ja sam fazonu to, jer dosta mi je filmova serija, evo su vanzemaljci, sada je su jedinimo, imamo nuklearne reakcije. Ovo su lepo vaspitani vanzemaljci, doći ćemo za 200 godina i razbit ćemo vas. Da, da, meni je, malo samo meni da se ono, nabiflamo. Da, meni je ono što neću da spoilujem i što mi isto jako originalan koncept je kako nas posmatraju ti vanzemaljci. Ko budale. Koje je ovaj osmislio. Ko budale. Mislim, to mi je onako prilično ovaj, originalan moment u celoj priči. Pa ne baš. Ali tu ne. A jel to, da te pitam sada, jedno intelektualno pitanje. Da te pitam. Jel to ovaj, metafora za klimatske promjene? A? Nije te kritika kapitalizma. Nisam ovo očekivao. Kritika kapitalizma i metafora za... Kritika kapitalizma, da. Ovo, jel, malo kao, a to imamo fazor... kao još 200-300 godina možemo spasimo da planetu. Može verovatno da se ovaj učita i to, da. Kao. Čekaj bre, kako može da se spreči kad su oni već krenuli i stižu za 200 godina? Možemo da ih ublažimo. 400. 400, da. Dobro. Ne, ali, eto, ajde da kažemo... Možemo da se spremimo za njih. Kako da se spremiš za njih? Pa i mi isto imamo 200 godina. Znači, evo, već za 3 godine leteći taksi, za 200 godina, ko zna? Znaš? E, ovaj, pa dobro, to je znači taj jedan originalni moment koji je jako dobar zato što otvara prostor za svašta nešto da ti napraviš u seriju, u knjizi, u čemu god, kao jer imaš kao 400 godina... imaš neki protok vremena. Da, imaš saznanje da će neka kataklizma da se desi za 400 godina i kako se ti sad onda ponašaš. A reci mi, je li serija obrađuje tih 400 godina ili se dešava u kratkom periodu? Jao, da li ćeš nam spoilovati ako nam kažeš? Da, neću kažeš. Mislim, prelazimo na sledeće. Ne, očekaj, zainteresovamo je. Serija je nešto kao na Drini ćuprija. I onda pratiš više vanzemaljce nabijaju na kolac onda. Samo bez nabijanja na kolac. Ovaj, serija prati sad u ovom prvom ovo je prva sezona, prati prosto te prve reakcije, šta mi radimo kao civilizacija ovaj, da sad jel, izađemo na kraj sa tom pretnjom. Ne znam, mislim, vidjet ćemo kako će posle šta će da se dešava dalje. Ako bude drugih sezona. Ja mislim da će ih biti, mislim... Čuo sam da to je nešto najskupe serije svih vremena i da je pitanje da li će snimati drugu i treću sezonu. To što traje toliko dugo, ovo će traje nekoliko stotina godina. Ja ne znam sad, to verovatno zavisi od gledanosti. Kapiram da Netflix neće da, ovaj, mislim, ne bi bilo prvi put da ukinu neku seriju koja znači, je potrošena dosta para. Znači, ljudi, da bi ovaj čovek gledao drugu sezonu, sad svi da klikćete na seriju. Ja ću svakako da čitam knjigu, ono već sam krenuo. Da ne brinemo. Da... Zapravo, ja ću čitati saznaću, knjigu. Saznaću šta će da se desi znači, do kraja. Znači, ovako, ako ne snime drugu i treću sezonu, ti pročitaš knjigu i onda negde u parku se popeš na neki ono pijedestal i prepričavaš. Krenem da pričam. I onda kreće vanzemaljac. Kao prorok, da. A koji park, izvinite, molim vas, onda ćemo mi to da prodajemo kao ekskluzivni sadržaj na našem kanalu. A teo sam da pitam, je li knjiga završena? Ima kraj? Knjiga ima trilogije, da. Dobre. Tri knjige i ovaj, završene, da. Isto kao ovaj... A jel, sad, kakva je serija za gledanje? Jel te drži, jel te vuče? Mene je serija držala, ima nekih bangavosti, nekih onako malo... bangavosti je dobar opis. Ne znam okay. Kako da nazovem, mislim, neke stvari za koje si u fazonu dobro, ovo ste mogli malo bolje da odradite, malo su likovi plitki, nekako kao da im je falilo prostora da razrade likove, da malo sporije prosto ide radnja, da se sve to uradi kako treba. Ovako mi se čini kao da su imali, ono, imali su ogroman budžet realno, kao da su imali taj pritisak da sabiju to na tih 8 epizoda, a pritom su uspjeli da naprave... Pazi, ako jedan epizod, koliko košta jedan 20 miliona, da. Pa, i bit će 8 epizoda. Kao da su imali pritisak da sabiju knjigu na tih 8 epizoda, a opet su uspjeli da izvedu da 3 epizode bude, ono, 2-3 epizode komotno su mogli da se iseku, razumeš, da su, kao da su višak. Kao da čini mi se da su 5-6 epizoda onako...
zbili lepo da bi to bilo onako baš... Da vidiš, ja ne znam, evo, da si čitao knjigu, da li bi to bila prednost ili mana. Sigurno bi bolje razumeo priču, ali bi tek možda se onda iznervirao koliko je u knjizi nešto bolje urađeno. Ja sam tu vidio dosta različite neke reakcije, neki koji su čitali knjigu su baš razočarani, neki kažu da im je okej serija, tako da baš ne znam, morat ću da vidim koji će moj utisak da bude. Ono što je mene malo iznerviralo kad sam vidio koliko su oni potrošili para za ovo, je što ti specijalni efekti, taj baš SF moment kad dođe, kad su neke onako priče tog tipa, mislim kad treba da vidiš na što su potrošene te pare, to često izgleda dosta jeftino. Mm-hmm. Kao da su radili neki CGI, ono, ne znam na čemu, mislim, to mi je... Ja se baš pitam kao gde danas potrošiš 20 miliona, mislim, baš zato što kao imaš neki limit i koliko koštaju ti efekti. Ali jede to novac, znaš, daj ovo, daj ono. Ali imaš cijelu ekipu, pa da, topli obrok, catering, pa ono, noćenje. Dodaj još jedan reflektor, aj stavi još jedan objektiv. Malo mi te scene stvarno na neke momente deluju razočaravajuće, a sa druge strane često imaju i taj neki, ubacili su virtualnu realnost i takve neke momente, gde recimo neki ti delovi izgledaju stvarno dobro. I baš mi nije jasno, kao da su radile različite kuće koje te stvari rade. A, neki rade. Podizvođači. Da, kao da su različite kuće radile te stvari, baš mi onako na momente sam... Imam ja klinca u zgradi, onaj... mali kida, Photoshop, animaciju. Jedino ako su ono potrošili pare pa u nekom momentu, pa kao, dobro, sad imam budžet samo ovoliko. Tako da, ne znam, meni je serija držala pažnju, shvatio sam suštinu o čemu se radi, sve to, malo bude, prve dve, tri epizode budu malo konfuzne, zato što imaš i te naučnike koji stradaju, imaš i te virtualnu realnost u kojoj oni putuju, imaš razne neke momente koji su zbunjujući tih prvih nekoliko epizoda dok ti ne pohvataš prosto šta se dešava i dok ne pohvataš likove. I imaš i ono, te digresije gde se vraćaš u prošlost da ispratiš tu priču, pa i to dodatna konfuzija, ali generalno kad dođeš na neke četvrte epizode, to već si onako pohvatao sve konce i možeš da pratiš. I reci mi, nakon gledanja ove sezone, jesi u fazonu treba slati signale u svemir ili ćuti, brate, ne talasa ih? Ne znam, znači mene je iznenadilo kakvi su ovi vanzemaljci u ovoj seriji. Tako da iznenadilo me kao kakav je, u kom smo mi kao nekoj relaciji u odnosu na njih. To mi isto mnogo dobar moment kako je on to napisao. Tako da ne znam, mislim da kad bih bio u prilici da komuniciram i da mi ovaj vanzemaljac kaže ovo što je rekao ovoj ženi, rekao bih, poznao, dobro, druže, ne pipam više tastaturu. A lepo kad ti neko kaže, nemoj da mi pišeš, nemoj da mi pišeš. Ali onda ispaneš mala sisica, znaš, mala ti udarac na ego. Pa znam. Kao kobre ne sme, evo ti šta 6 poruka. Ali rekao ti nemoj da mi se obraćaš. Jesti, ti kažeš aj nemoj ti meni se obraćaš. Ali na kraj dana kad te neko... Pošalješ mu patliđan. Ideš druže na blok. Dobro. Tako da eto, mislim, ne znam, ko voli naučnu fantastiku, ja volim. Neka gleda. Ja onako može. Može da se pohvate šta se dešava, mislim, ne znam sad, ako ste baš hardcore fan knjiga, ne znam, ne bih mogu da preporučim. Naučna fantastika, ali nije po istinitom događaju. Tako je. Da, ali eto, mislim, nadam se da će bude druge sezone, da neće duga se seriju nakon ove prve sezone. Pa dobro, gledajte, klikcite, pa onda će... Od vas zavisi. Tako je, od vas sve zavisi, no pressure. Ja sam gledala jednu dokumentarnu miniseriju, pet epizoda, 4+1, koja je zapravo kao neka zaokruživanje cele te priče. Iskočila mi je prošle nedelje zbog dosta prašine koja je podigla. U pitanju je serija koja zove Quiet on the Set. I serija se bavi istraživanjem ambijenta i žrtava i svega što se dešavalo na televiziji Nickelodeon. I odnosu, to je dečija televizija. Znam, da, ne znam sad da nemam predstavu o čemu pričaš. Da, znači, počeo od to 90. godina kada je ovaj Dan Schneider kao glavni, najveći producent te televizije, kreator mnogih šova kao što su ono Amanda Show, All Dead i tako dalje, u suštini napravili su emisije koje su bile pandan SNL-u i nekim ono šovima za odrasle, samo su ga pravili za decu. Dobro. I sa jedne strane, serija je jako dobra i poprilično ono, sjebana, tretira više slojeva. Prvo, odnos
Dana Schneidera kao producenta prema svojim zaposlenima. Gde pričaju dve žene koje su bile co-scenarijskinje na Amanda Show, kakav su tretman dobile od strane njega, posebno kakav su tretman dobile od strane njega kao žene. Seksualno uznemiravanje ili mobbing? Mobbing, seksualne uvrede, znači to, terate da ga masiraš, nemaš ni jedan slobodan dan, plaćene su bile za jednu platu. To se dešava 90-ih. 90-ih i 2000-ih. Plaćene su bile za jednu platu. Znači, muškarac koji je došao posle njih, kojem je to bio prvi posao, je dobio tu platu koju su one delile. Mm-hmm. Ali pošto su kao želele taj posao, jer to je jedan od najvećih u Hollywoodu, dakle, ozbiljna produkcija, ozbiljne pare i tako dalje, one su pristale i ćutale neko vreme, onda su pukle jednostavno. Ova jedna je dobila otkaz zato što je jednom u subotu uveče, dva puta je bila otišla negde za vikend, jednom ne, da sad ne spojlujem šta. Tako da je on s jedne strane bio, dakle, optužen za uznemiravanje, mobbing, gender, ono, kako bih rekla, gender-based, kako se to kaže, diskriminacija i tako dalje. I on te tako, oni te, dakle, polako uvode u mrak jebeni. I dalje pričamo, znači, o seriji, o televiziji za decu, koja je za likove imala decu. Sljedeći sloj je odnos prema toj deci u smislu prekovremenog rada, izrabljivanja. Child labor. Tako je. Stavljanje dece, tu sad već kreće polako da se kako bih rekla, dodaje crna, stavljanje dece u kontekste koje su zapravo, kada ti to danas gledaš, potpuno i tada bila neprimerena, gde deca, glumci pričaju o tome kako su se osjećala u situacijama gde su neki izazovi bili koji su prosto bili toliko neprijatni, ali ne kao sramotate, nego samo neprijatni i neprimereni za decu. No, kad pričaš kao da je govoriš o nekoj televiziji iz 50-ih, 60-ih, to je bilo, znači, relativno skoro. Ne, to su bile, znači, 90-ih i 2000-ih, gde jedan priča kao, mislim, odnos, na primer, i prema deci koje su Afroamerikanci, kakav je odnos bio prema belačkoj deci. Situaciju u kojoj su ih stavljali, pritom vrlo je za lepo, što je lepo jedan dečko rekao, kao, vi zaboravljate da smo mi u tom trenutku deca od 7 do, na primer, 13, 14, 15 godina, dakle, mi u tom trenutku ili ulazimo u pubertet ili smo u njemu, naše telo se menja, naše nesigurnosti u tom smislu su daleko veće i ti ih još stavljaš sad u neke, neke situacije, trikoje, neke koje kao imaju neki nos, u stvari on kad se odalje, mislim, daleko neki džokica. Ti onda provališ da Dan Schneider kao producent i kreator koji je tu bio na setu, u stvari, znaš, ono, prskanje po faci, posebno, naravno, devojaka, što je kao cam shot, klasičan, jedan kroz jedan i tad bio i danas ostao, mislim. Prskanje po faci čime? Pa nekim želatinastim. Pa to je Nikolodion ima jogurt. Onaj svoj, onaj, tako kako je, bih rekao, zeleni gu. Jeste, ali nije samo zeleni, imaš u nekim serijama, su baš kao providne. Aha. Onda su otišli korak dalje sa sadržajem, jer ovaj, pošto je naravno čekaj, bio... Čekaj, to ulazi, to je van snimanja ili ulazi u seriju to? Dobre, regularan deo serije. A to nikome nije sporo, zato kažem kao da je pričao nekim 50-im godinama. A da je kao dodatno korak dalje, kad je ovaj otišao, pošto je kao tehnološki, naravno, vrlo pismen čovek i ono, tech geek, i kada je krenuo u priču internet, pa pre YouTube-a, oni su imali bukvalno stranice koje su bile kao, e, s ovim nećemo na TV, ali evo, kao, može na internet, da imaš Ariana Grande koja ovako leži i kao poliva se vodom, ali od pozadi, i kao, jao, ne mogu da pogodim, mislim, onda kao, znači, ako kažemo da Tarantino ima food fetish, ja ne znam šta ovaj lik ima, mislim, ovaj teror... Zvuči kao neki demon potpuni. A ovaj teror Ariana Grande da sisa svoj nožni palac, mislim, na televiziji. Dok je bilo dete. Pa mislim, ima 13-14 godina u tom trenutku, razumeš? A čekaj, ko je od tih danas poznatih prošao tu televiziju osim nje? Ariana Grande, sestra od Britney Spears, imaš gomilu nekih tu likova, ona Amanda Bynes. Da, mene je inače skočilo zato što Amanda Bynes je jedna od najvećih uzdanica bila početkom 2000-ih godina, kao ono velika dete zvezda, to krajem 90-ih, početkom 2000-ih, i postala je, ono, tinejdžerka punoletna koja je krenula da snima i ozbiljne blokke
blockbuster filmove. I bila je, ono, ne znam, kao A-list star koja će da bude next best thing koji postoji na, u Hollywoodu, i koja je samo prsla riba. Znači, viđali su ono i psihički i kao substance koje je koristila i tako dalje. Potpuno je ono nekoliko puta prijavljivala samu sebe u rehabilitaciju. I naravno, ona je bila pomenuta kada se pričalo o Britney Spears i onom konzervatorship, kako se već kaže, koji roditelji uzimaju da vode računa o tebi kad vide da ti više nema šta. I o tvom bankovnom računu. Jeste. I sada ti misliš da je to samo to. Međutim, u jednom trenutku, mislim, kažem 4 epizode, znači šta, ja sad ovde pričam već pola sata, razumeš o tome, dešava se da u priču se uključuju i pedofili koji polako kreću da kao prvo jedno hapse 2003. ne znam, u junu, pa onda u avgustu drugu. Pedofili koji su zaposleni na televiziji. Koji su zaposleni pedofili na televiziji. Pedofili koji su u fazonu konačno posao za nas. Apsolutno. I koji su sve vreme na setu, znači sve vreme lik koji uzima dete, od, pošto se kao po zakonu sve vreme roditelj mora da bude tu i sve vreme da vidi dete. Mm-hmm. Međutim, imaš situaciju u kojoj dete sada postaje jedna ogromna zvezda, prvi put u životu, i zarađuje pare koje često celu porodicu prehranjuju. U tom smislu sve nelogičnosti koje se dešavaju niko ne sme da kaže od roditelja, jer ne želiš da talasaš, jer ukoliko nešto prikenjaš, ovaj Dan Schneider te samo u sledećoj sezoni otpiše, i kao to svi otvoreno kažu. Jednostavno ti si znao da ne smeš da kažeš ništa, ću, da. Jer ukoliko kažeš i sve vreme ti govori to je sve normalno, sve je to normalno. Međutim, ovaj čovjek kaže, ali meni nije normalno da vidim kako neko dodiruje moje dete, pritom kao tip koji je sve vreme s njim kao neki njegov acting coach, i on je sve na ufazonu, to nije okej, okay, to nije okej, okay, to nije okej, okay. Međutim, dešava se da taj mladi glumac koji je bio u Amanda Show, Drake Bell, mislim da se, kad bi vam pokazala sliku, sigurno biste ga se setili, ono, dečkica ovako nekim šiškicama bio je, baš ono, kao dobar dečkić koji je kao i glumac, krenuo i neki ja svoj ne, band. Ja ne znam da li sam ikad gledao te... Da, ja nisam gledao, moram ne, da kažem. Ne, on je bukvalno sad krenuo da izlazi i van... Čak ni kad sam bio dete. On je krenuo da izlazi i van tih Nickelodeon okvire. Ti si gledao Branka Kockicu kad da, si bio dete. Jer ti si u tom trenutku imao Disney kao channel da si imao Hannah Montanu i ne znam to, i Nickelodeon koji je zaista bio tu rival. I ne, ozbiljno. Jasno mi je, nego nije to kod nas nikad bilo da možeš da pratiš. Ali mislim sada... da smo mi bili već matori kad je to... Jes, ali imali smo mi to na TV-u kod nas. Milena je moja gledala Hannah. Pa dobro, Milena je mlađa od nas, 18 godina, da. Tako da, ono što je dodatak ovoj seriji jeste, nažalost, priča o brutalnom seksualnom zlostavljanju koje je upravo glumac Drake Bell trpeo jedno vreme od strane svog kao acting coacha koji je direktno radio na seriji i koji je kasnije bio zaposlen nakon što je bio osuđen tipa ne znam, 18 meseci i kao bio upisan u listu kao seksualnih ono osuđenika. On je uredno bio zaposlen posle ne znam koliko meseci na Disneyu. A dobro, čekaj, a reci mi sad koji je epilog svega toga, ta televizija dalje postoji? Jeste, jesu... ono što je zanimljivo jeste da je bukvalno... Mislim, sad ne znam da mi sad sve spoilujemo, ali ajde ove kao dokumentarac. Dokumentarna je serija, mislim, to pročitaš vest, mislim, to, ne znam da, šta. To da, mislim, dokumentarci mislim da jedino ako baš nisi čuo za neki specifičan slučaj, ali neki tako malo poznatije stvari... Ja sam čula za dokumentarac tako što su iskočile silne vesti i ispovesti na Instagramu, TikToku i Twitteru, tako da sam bukvalno sve ovo, ali kao bez obzira toliko toga ima u seriji, što naravno nisam rekla niti mogu da kažem, jer kao previše bi bilo, da stvarno odličan dokumentarac koji se stvarno ono, otvoreno bavi problemima, ne samo kao izrabljivanja dece i psihičkog zlostavljanja, pa i fizičkog koje su doživljavale, nego kao i odgovornosti koje te kompanije i dalje ne snose. Ali koliko neverovatno... Koliko tih, te dece koji su bili u detinjstvu jako poznati, koliko su oni imali probleme, čak mi se čini da i bez ovog fizičkog ili seksualnog nasilja, sama činjenica da si ti sa 7, 8, 9 godina neka zvezda, da tebe startuju na ulici, koliko to teško može da ne ostavi neke posljedice na dete, čak i da nemaš ništa od ovog, a kamoli u svetu kad imaš i taj moment. Neverovatno je zato što, baš su to isto lepo pričali, kao taj odnos moći, znači ti u startu kao dete, stariji od, na tom ima neku vrstu moći.
drugačije. Sada ako na to dodaš posao, dakle nešto da ti ostvaruješ svoje snove time što si dobio neki posao kao mali, a na to dodaš da je taj čovek ima i profesionalnu i finansijsku nadmoć nad tobom i da može da te skenja kako god hoće, to je prosto nevjerojatno. Oni su svi bukvalno, ne mogu da se setim jedne osobe iz tog dokumentarca da je rekla pod jedan da bi dala svom detetu da priđe uopšte televiziji za decu i da bilo šta snima i da li bi ikad, jer kao imali su oni predivne iskustva, ali kao ova je prsla, ova je na lečenju, izgubio je sve, bankrotirao je, svi su imali problema sa alkoholom, svi se bore sa... Čekaj, sad ti moram pričao o Drew Barrymore koja je isto nešto se udala sa 13, ne znam, išla na lečenje sa 14, neke, mislim sad možda sam lupio godine, ali baš imala neki neverovatan put nakon te popularnosti u detinjstvu. Neverovatno je zato što se oni u suštini suočavaju sa takvim strahovima, anksioznostima, neprijatnostima koje nemaju nikakvu slobodu da iskažu, jer imaju svest o tome da to je jedna jedina prva prilika u životu koju su dobili da moraju da iskoriste da budu dobri i da cijela njihova porodica finansijski zavisi od toga da li će oni biti to ili neće. I onda na to, ako dodaš godine ono trauma, naravno da će da kad neko napuni i 15 godina, brate, da će eskalirati, da će otići u alkohol, drogu i tako dalje. Odličan dokumentarac, stvarno sve preporuke, znači 4 epizode. Baš ne znam da imam snage da ga gledam. Ne, baš mi deluje zastrašujuće ovo što si rekla. Zastrašujuće jeste, ali svakako je važno da se kao priča o tim stvarima i da se informiše o tim stvarima. Nije ništa sad kao čak i ovaj čovjek koji je prvi put u životu priznao javno, priznao u ovoj seriji, on je rekao da, to sam bio ja, jer niko do sad nije znao ko je dečak bio u pitanju kao glumac, on je sad pričao o tome, ali ni on nije u tom smislu ni patetičan, ni sa nekako detaljan, ti to saznaješ preko ono sudskih izveštaja, ali stvarno vrlo onako taksativno da ti predstave jednu celu mašineru, jednu sliku koja je ono od jednog čoveka koji je monstrum, razumeš, ovaj Dan Schneider, koji je kao u fazonu, žao mi je ako sam bio neljubazan prema svojim kolegama, kao, evo, ti je eufemizmi, da. Ja sam sada kao naučio da budem bolji čovjek. Bolji čovjek. Pa drago nam je. Ajde malo u zatvor, druže. On, jer zamisli kad je on dobio otkaz sa Nickelodeona, koji je prethodnih, dakle, 15 godina njima donao najviše para i oni su trpeli 15 godina sve moguće pritužbe, jer su bili u fazonu, ovaj čovjek je zlatna koka koja samo donosi šovove i pare. Međutim, kad više ni oni nisu mogli, jer kao postalo je nepodnošljivo da se radi tu i deca i snimatelji i kao reditelj. Svi su se ono dobili otkaze tako što ti neko kaže samo jedan dan, aj, na sred radnog vremena, aj kao, idi kuće. Ko, molim? Pa aj kao, idi kuće, nemoj više dolaziš. Pa kad nemaju sindikate. Ili imaju ali tako. Sindikat dece glumaca. Pa ili imaju, ali naš, tad je baš podvučeno koliko je Me Too pokret zapravo u tom smislu pomogao. Zato što ti do tada nisi imao hrabrosti da digneš glas, da si mučen, maltretiran, vređen ili bilo kako ugrožavan, zato što si znao da ti je to jedna jedina prilika da radiš u toj industriji, jebi ga, tako je brale, čuti, trpi i to je to. I tek kad se desio Me Too movement, ljudi su dobili, bre, ono hrabrost da kaže, e pa i mene neko maltretira sve ovo vreme. Aha, i oni su tek danas zapravo za sve što se 90-ih događalo rešili da izađu sa. Neke žene su, mislim, i tužbi ranije, ali prosto znači, taj sa lik Me Too movementom je... Tek nedavno dobio otkaz. Pa pre možda, evo, slagaću te 7 godina. Pa to, neradno, nije 90, da. Okay. Ne, nije on je. Da. Kako si rekla se zove serija? Quiet on the Set. Da. Kapiraš kao metafore. Kapiraš, ne, nisam ni čuo za seriju, ali priznam da nisam znao ništa o ovome. Baš ne, stvarno pogledajte, vrlo je... Ta priča, to vam zlostavljeno. Neverovatno je zanimljivo, stvarno. Mislim, ne zato što sad kao pričamo o zlostavljenju i to jeste tužna stvar, ali hoću da kažem da je dobro napravljen dokumentarac i da stvarno ti daje onako sliku i priliku jednog Hollywooda u njegovom najtačnijem obliku. Da nikad u životu ne poželiš kao, jao što bi bilo lepo da sam nekad ono... Hollywoodska zvezda. Da odvedem decu tamo da budu zvezde. Ne, bukvalno sam u fazonu, hvala vam, hvala li ne hvala. Tako da... Jel gledaš neku seriju? Ne, mislim da nema više. Mislim, ja imam i neku seriju, krenuo sam da gledam, ali ne mogu baš da je preporučim. Tako da možda ako je budem završio nekad, pa se bude super završila, i Palm Royale se zove serije. Okay. Tako da ne bi sada da, sa Kristin Wiig. Filmovi. Čekaj, ne, molim te li sajeta? A da, molim te, najavi. O Bogu. Filmovi. Kako si vođa navijača? Hoćete ja da počnem? Pa, ajde sad kad si za serije izvukao... Ajde, pričaj film. Ja jedva čekam da pričam film.
Zato što je ekstra. Ja onako. Sada ste mi nabili tenziju. Gledao sam Spaceman. Dobro. Sa Adamom Sandlerom i Cary Mulligan, je li tako, uvek zaboravim? Jel to ima veze sa onom njegovom pesmom? Pa ja sam mislio da ima, ali nema. Rađen, pa šteta, ta pesma je nešto najbolje ikada. Rađen je film po knjizi nekog Čeha, zaboravio sam kako se zove. A Stanislav Lem. Ne, nije, mislim da nije, nadam se da nije. Čekaj bre, sad ću da proverim. Šta, molim te, šta ti teško? Molim te, Teodora. Googlej. Nadam se da nije Stanislav Lem. E, ali da kažemo da se... ovaj film se emituje na Netflixu, je li to? To treba da kažem, pa na Netflixu je, pa tamo sam ga i gledao. Adam Sandler, ja volim, gotivim Adama Sandlera i znam da ima sad u poslednje vreme neke uloge u nekomedijama. Jesam ja dobro ispratio da je on najplaćeniji glumac u prošloj godini na svetu. Jeste. Meni je to malo iznenadilo. Mnogo snima. Da mnogo snima i njegovi filmovi, ove komedije naročito, on ih sve i režira i piše i sve radi, tako da sve pare idu njemu i producira. I one zarađuju dosta para. Mi znači to, kao Radoš Bajić. Ne znamo, ali on ima ogromnu publiku. To je neosporno, nego baš sam nedavno gledala neki spisak najplaćenijih glumaca kao na svetu, među kojima su, ne znam, Denzel Washington, ovaj The Rock, Dwayne, kako se dobro. Znači, ne, baš mi je za Dwayne bilo kao šokantno, nisam imala pojma da on lik kao jedan najplaćenijih, ali nisam videla Adama Sandlera, zato sam... A meni je čudno da, sad kad sam tu vest pročitao, ja sam se malo zbunio. A onda kad sam pomislio, ok, koga bih ja očekivao, nemam pojma koga bih očekivao, ja sam tu možda malo i dalje, ono, malo me možda pregazilo vreme, ja da bi bio fazonu Bruce Willis i Schwarzenegger. Da, da. Znaš što sam se istripovao, da, ne znam da li je to tačno, ali čini mi se da njegovi filmovi se jako lako snimaju i da su jeftini i da on praktično ne glumi poslednjih 50 godina. Znači on dođe i on samo kaže, tako sve ispriča i to je njegova gluma. Meni je toliko bilo puno srce u onom filmu Hustle kada je Bobby Marjanović bio u jednoj ulozi i ima jednu scenu s njim. To je drugo, tu je on u ozbiljnoj ulozi, je li tako? I ovo je isto jedna od ozbiljnih uloga i film je jako čudan. Ajde, od starta ću da vam kažem, verovatno ćete mnogo puta da me pitate šta? zato što je rađen po toj knjizi i očigledno su hteli da bude što verniji, te tako Adam Sandler igra Čeha i on ima češko ime i prezime iako govori perfektnim, je li tako, Adam Sandler, njujorškim, Brooklyn. Stanislav Sandler. Stanislav Sandler! Da, igra Čeha koji je prijavio se da ide u svemir i poslat je u svemir. Nenadova priča. Bukvalno. Da, ali koga je poslao u svemir? Češka nacionalna, jeli, svemirska agencija koja je u nekom... Sad, Češka nas. Da li paralelnom univerzumu ili u budućnosti nekoj gde svaka zemlja ima svoju razvijenu, jel tako? To je kao nešto normalno. No, najnormalnije je moguće, jel tako? I on sada dole komunicira sa svojim... On je već u svemiru. Zašto su ga poslali u svemir? Zato da ide da istraži neku maglinu koja se pojavila... Čak se pojavila toliko blizu zemlje da i zemljani vide tu maglinu koja je ljubiče, prelepe ljubičaste boje. I sad sve zemlje su, ne sve, ali te zemlje razne su poslale svoje ekspedicije. Ko će prvi da stigne do magline da vidi o čemu se radi? Da malo brknu unutra. Da malo čeprkne. Trče do magline. Trče do magline, da. To je neka space race, samo jako čudno. I on je sam u toj svojoj letelici. Jer česi nisu mogli da pošalju dvojicu. Ne znam zašto. Ne znam zašto je sam. Tu negde se okolo vrzmaju i neki Koreanci. Ne znam da li su severni ili južni. Nisam siguran, ali tu pored njega... Uvek ih mešaš. Da. E sad tu, mislim, a kao da nije dovoljno čudno što je Adam Sandler Čeh. I što su Česi u svemiru? On... Odjednom u svojoj toj kapsuli, ne kapsuli, nego u svom svemirskom brodu, dobija jednog prijatelja. Rusa. Odjednom se pojavljuje jedan prijatelj koji nije ljudsko biće. Okej. Koji, vanzemaljac. Da, koji je neki vanzemaljac. Kako kažeš, odjednom se pojavljuje. A on se samo tu nekako, šta, pojavio? Da, on se samo stvori. Aha. Ti u početku si u fazonu, on počinje da tripuje. Zato što se taj vanzemaljac praktično pojavio, vanzemaljac je u obliku groznog pauka. Aha. Tako. A kakav je ovako karakterom, je li dobar ili... On je dobar. Aha, on je dobar i čudan. A čekaj, sve vreme kao pauk ili se materijalizuje? Ogroman čupavi pauk, znači ne može biti gadnije. Ne, meni je samo bitno da nije neka džukela. Mislim od vanzemaljca. Aha. Da je dobar. Ja sam mislio... Dakle, ne liči pse. Ne, pas.
Ne, ne, ne. Čekaj, je li to kao neki... Nije istinita priča. Vidiš, rekao sam da ćete da me pitate. Da. I nije, da, nije po istinitom obezajem, bravo. Ima nešto kao Interstellar, samo malo... Malo ima Interstellara u sebi. Bravo, pokidala se ovo pitanje. Moja sam boginja. Da stvari budu još, ajde kažemo, komplikovanije, Adam Sandler je pre nego što je krenuo na svoje putovanje... Ubio pauka. Ne, nije ubio pauka. Na zemlji je ostavio svoju ženu, devojku, koja je otprilike tad kad je on krenuo zatrudnela. Dobro. I sada on je već u svemiru ne znam nijakoliko meseci, znači to ima se putuje do te magline, nije tek tako. I ona, jel tako, kao je trudna sve više i više. Međutim, oni komuniciraju putem te neke sad specijalne tehnologije koje ono maltene pa brzinom svetlosti putuju poruke, nije nemoguće, ali evo za potrebe filma moguće. Da, kao ajde da prihvatimo to. Komunikacioni sistem se zove Check Connect. Zato što su Česi. Aha. I Kari Maligan je isto Čehinja. Isto dobro. Nije uopšte nikakav akcenat. Svi pričaju, je li ona priča British, on priča... Ljudi se asimiluju brzo, šta? To su sve zanemarili i kao, što je meni super, kao, okej, oni su Česi, šta ima sada da govore, like this. Znaš šta, ali Česi, pogotovo u Pragu, imaju jako mnogo turista već decenijama i oni svi znaju engleski. Njima je u uhu engleski. Ok, ali zašto dva Čeha priča na engleskom? Nema veze, nebitno. I što su onda Česi, što nisu... E, pa ispostavlja se da ima jedan moment kada ti vidiš da je nešto vezano upravo za Prag i upravo je za to neko vreme, za onaj sat u Pragu, za onaj kosmički sat. Astrološki, da. Astrološki, da. E, zato je, i Čeh je pisao knjigu. Dobro, tu su Paukova je jašce. Bebice. Ok. Ne, slušaj. Dobro, Pauk, slušam te. Pauk je, odjednom se pojavljuje i ti si u fazonu, on tripuje ovo, međutim, ta njihova interakcija je toliko, kako bih rekao, uverljiva, da si onda u fazonu, on ne tripuje, stvarno je ušao Pauk tu i, kako bih rekao, telepatijom priča sa njim. Pauk je, glas Pauka je ovaj Paul Dano. Aha, isto, Paul Dano, jao, car. Isto, on glumi u ovom filmu, što će ja pričam o njemu. E, isto da bude stvar čudnija, on ima tako malo prepoznatljiv glas, jeste, jeli? Jeste, da. Tako da je Pauk miran, dobar i Pauk je došao tu kod njega da bi istražio ljudsku rasu. Pauk je zanimljiva ljudska rasa. I sad tu vidiš u interakciji sa njim, ti... Joj, Pauk, ovo je najstrašniji čovjek na svetu. Paul Dano. A ja sam mislio, videla si Pauka, ti si uplašila od Paula Dano. Da, mnogo mi je strašno. Kako ti je strašan Paul Dano? Paul Dano mi je jedan od najstrašnijih faca na svetu. Nevjerojatno, meni on toliko drago i milo izgleda kao neka dobrica. Dobro, ali često igra malo psihopate, ajde tako da kažem. Pa dobro, da, ali... Da, da. Nenade, tebi su poremećene psihopatske vrednosti od muzike te koje slušaš. Ne, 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 možda napadaš Neda, bukvalno si ti kriva 200% sad za ovo. Ne, čovjek je stvarno, mislim, okej. Okay. Ti si vrisnula kad si vidjela glumce kako izgleda. Ne, ne, užas. Uglavnom, Adam Sandler i njegova žena, Carey Mulligan, imaju, kako bih rekao, komunikacijski problem gde njihova veza počinje da pati zato što su razdvojeni toliko dugo i Kari Maligan želi da ga ostavi. Međutim, Česi blokiraju te poruke njene. On ne zna da ona hoće da ga ostavi. Ne zna da ona hoće da ga ostavi zato što jeli, kao, blokiraju poruke jer ne žele da se njihov astronaut koji ide na tako važnu misiju sad nervira zbog žene. Oni Adamu Sandleru posiju neki bupikč. Ili, ne, oni ništa, oni su u fazonu Check Connect je u problemu, imamo neke bugove. Tehničkih poteškoća. Resetuj modem. Da, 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 da. Mislim, malo je neuverljivo to da je Check Connect u problemu, ali nema veze. Ajde. A čekaj, samo da pitam, sad što više pričaš, sve mi je čudnije, je li to kao komedija, komedija, čudan film, neprijatan, istripovan, koji je žanr uopšte? Čudan je, sve vreme je čudan. Žanr čudan. A je li smešan? Ima smešnih momenata. Ali ne mogu da kažem da je komedija. Ide se na neku filozofiju i ide se na neku dramu. Kritiku kapitalizma. Nije kritika. Pa ima i kritike kapitalizma, zato što je ceo let sponzorisan od raznih kompanija. I sad on povremeno mora da kaže... Da ih reklamira. Mora da ih reklamira. Mnogo je smešan. Taj deo je smešan, eto. Tako da ima i kritika kapitalizma. Pa to kao u Trumanovom šovu kada ona priča, ne znam, pahuljicama koje su sjajne, kao zašto pričaš tim pahuljicama? Gde gledaš? Da,
da, u kameru. uglavnom, ovaj, da, i ovde ima toga. I sada, mislim, kako Adam Sandler sve duže ovaj, je u svemeru i sve duže nema komunikaciju sa ženom, a sve više ima komunikaciju sa paukom. Je se razvio neke emocije? Ne, baš emocije, ali razvio se taj drugarski odnos i on ga zavoli kao drugara. Aha. Posle nekog vremena. Pauk je sve vreme tu u fazonu, ja sam ti drugar. I neću sad da spoilujem do kraja, ali ima veze i sa tim, je li tako, kao prispitivanjem, pa sad kao i braka i deteta koji dolazi na svet i veze i egzistencije ljudske na ovoj planeti. Sad, da li je to najbolje urađeno? Zvuči da baš nije, ali da treba ceniti pokušaj. Da, sad gledam kako izgleda Pauk, dosta me zanima sad film. Da, Pauk uopšte ne izgleda naivno. Da. Pauk, i ne zvuči naivno. Pauk mu, otprilike kao i ovi tvoji vanzemaljci Nenade, kaže na početku Adam Sandler, pošto ne zna da li tripuje ili ne tripuje, krene ka njemu da ga dodirne rukom Pauka. Pauk mu kaže, nemoj da me dodiruješ, kaže, to moja vrsta ne voli dodire. Aha, tako da dao mu je neku vrstu upozorenja, kao i ovi tvoji vanzemaljci. Nemoj da nas... Ali ga pipne ipak na kraju. E, pa da. Pa. Pa dobro, nije veliki spoiler. Nije veliki spoiler, ali vidjet ćete i sami... Vidjet ćete šta će se desiti. Pogledajte, zato što je toliko čudan film. Ja sam gledao do kraja i bio sam u fazonu... A kad se završi, ili ti je jasno ili si tek onda zbunjen? Meni je bilo jasno, ali ja sam užasno pametan. Simply. Samo 2%, samo 2% gledalaca razume ovaj film. Ali ste genije. Bravo, brale moj. To je taj stav, gledajte i učite, ne, jadnici. Meni su svi filmovi Adama Sandlera jasni, potpuno intelektualni filmovi njegovi, tako i ovaj, mi je jasan. Evo, kako se zove film? Inter Sandler. Izvinjam se, morao sam ovo da izbacim iz sebe. Zapravo ima, rekao sam već da ima i malo tih interstellar momenata kao u fazonu šta je vreme i tako to. Aha, tako da okay. Ima dosta filozofije, ima dosta te preispitivanja ljudskog odnosa i prijateljstva i svega. Tako da, ne mogu da kažem, nemojte pogledati, nije gubljenje vremena uopšte. Dobro, samo je pitanje da li će ti se dopadne ili ne, kapiram da je u tom smislu specifičan. Jeste, možda sam ja nekako, ne znam, znaš kako, svi ovi prvi momenti sa Paukom i sa Česima u svemiru su mene možda dodatno, ne dodatno, u početku su me toliko istripovali da kao kako film ide ka svom kraju, koji mi je potpuno jasan jer sam pametan, taj kraj mi ne bude toliki šok jer sam se već i šokirao u početku, eto možda je to. Da, jedino da je Pauk rekao, je brate, ja sam Poljak. Ja sam Slovak. To bi bio preokret. Eto, tako da mogu kažem preporuka. Ja hoću da gledam, mene baš ali ograđuješ se gledati ipak na sopstvenu odgovornost. Da, mene je zaintrigiralo ovde. Kaj ste, Viktore, posljednji put u ovom podcastu neki normalan film preporučio? Pa nisam ja kriv, ja sam u fazonu Adam Sandler, kao da, očekivao sam nešto malo normalnije. Mislim, znaš, u smislu kao možda čak i komediju, ali nisam očekivao ovoliku istripovanost, moram da kažem. Šta ćeš? Plus sam ušao u sve to potpuno čist i nevin. Nisam pogledao ni trailer, ni ništa. Ništa, da, kao da. Ništa, okay. Tako najviše volim da me film šokira. Pa dobro, ovo zvuči dosta šokantno, moram da kažem, ali da... Sad sam možda, eto, malo sam nekome, ne mogu kažem spoilovo, ali uništio sam nekome taj moment... Da li je komedija ili nije? Nevinosti pred gledanje filmu. Ja mislim nakon ovoliko epizoda da prosto možemo da prestanemo da se izvinjavamo za spoilovanje zato što je to nekako deo našeg identiteta. Nije ovo spoilovanje, ovo je samo da, možda nije loše ovakav čudan film gledati da ne znaš ništa. To jest. Da. Možda, znači zaboravite sve što ste... Tako je. Zaboravite. Tako. Ko priča sledeći film, pa, pošto svi jedva čekamo? Ajde ako vi jedva čekate, ajde onda, pošto ja nije da toliko jedva čekam, nisam toliko odlepio na svoj film, tako da ajde vi koji ste okay, lepili. Ok, a mogu ja? Ajde. Onda pređemo sa ove strane stola, pa onda ovako. Znači, konačno sam pogledala film koji sam još prošle godine gledala trailer zato što je bio u selekciji Venecijanskog festivala. U pitanju je film Monika, a rejteljka je Andrea Palaoro. I film mi se zapravo jako svideo, iako mi je trebalo malo vremena da se na isti naviknem. Zašto? Zato što u pitanju je žena koja dolazi
u svoj rodni grad, u kuću u kojoj je odrasla, zato što je dobila poziv, jer joj majka umire. I treba sada da ona pomogne bratu i njegovoj ženi, i još jednoj ženi koja je tu čuva, da prosto se bave majkom. Međutim, majka nju ne prepoznaje, a ne prepoznaje iz nekih razloga koje neću reći da ne bi spoilovala. Sada ti lagano... ja sam iz trailera, iz čitanja znala situaciju, ali neću reći, u samom filmu kada ti gledaš i kada ne bi znao to nešto, ti bi tek na kraju, to je ti bi tek posle pola sata, 45 minuta krenuo da povezuješ. Sve mi manje jasno. Čekaj, sam te kažem, izvini, ako tog podatka ima u traileru, onda mislim da je legitimno da ga spomeneš jer ga već ima u traileru. Pa... Ne, ne moraš. Ne sećam se te, ali sigurno ima jako, u opisima. Jako je zeznuto pričati i objašnjavati, a da ne... Okej, okay, evo kad me već učite za jezik. Pa i sad o. Znači ovako. Znači, na kraju umire. Monika je transgender woman. I ona je otišla od svoje, odnosno, faktički, oterana je svoje kuće davno, davno, davno i tamo negde gde je živela, ona je prosto, ona je i dalje u procesu promene, ja mislim, pola, pošto jednom trenutku vidiš da ona daje sebi injekcije i, znači, ona se prosto izmenila, postala je prava jedna žena i ona dolazi svoje kući i brat i majka, brat je jedva prepoznao, a majka koja je bolesna, ima, da ne kažem šta, i ima i problema malo sa pamćem, ne povezuje odmah na početku. I ti sad tu očekuješ da će tu biti jedna, kako bih rekla, da će tu biti nekih teških, dramatičnih scena, dijaloških pre svega, u koje padaju reči optužbe, reči izvinjavanja i svega drugog. Međutim, toga uopšte u filmu nema i na početku ti onako malo sve vreme kao iščekuješ kao šta će sad da se desi. Međutim, sve vreme ti upijaš tu atmosferu i te odnose. Ti zapravo posmatraš te njihove živote, situacije, neke usputne kao razgovore, iz kojih ti naravno i izgovore se neke kao ključne stvari, sklapaš lagano kockice i da je jako zanimljivo što ta neka... kako bih rekao, katarza, neko pročišćenje, na kraju neko oslobođenje, neko pomirenje, uopšte nije kako sam navikla, evo ja, da gledam na filmu. Dakle, da se sve tu nešto pa kaže, pa da se tu naš malo i... Šta, više su kao neki inserti iz običnog života? To je, pratim u trenutku, znači kada ona saznaje, dobija telefonski poziv i dolazi u tu kuću gde je ona odrasla, koja je ono mimućna jedna kuća, i sad, šta se tu dešava? Tu su deca, tu je brat sa ženom, tu je ova žena koja je čuva i tako pa malo se. Međutim, zato što je tako nekako nepretenciozno, ti vidiš i njenu muku i njene strahove, moment prepoznavanja koji sam ja iščitala kao moment prepoznavanja je toliko predivno urađen bez jedne reči, nego samo na nivou pogleda i ono dodira, da je to meni zaista fantastično i jako mi se svidao film, stvarno bi ga svakome preporučila zato što, znaš, daje ti neku drugu perspektivu svega što i o pravima ljudi za koje tek ono čujemo, mislim ne tek čujemo, ali tek se sad možda malo glasnije priča. Malo uđeš u tu kožu. Tako je, tako je. A jel majka nju prihvata ili se mršti? Pa majka nju ne prepoznaje na početku i ona je tu jedna od žena koja će da pomogne da je okupa, da je prinese, donese, podigne iz kreveta i tako dalje. I tek kasnije ti vidiš kako je ona nju prihvatila i sve ostalo. Da sad stvarno ne... A reci, nisi rekla, može se gleda negde legalno? Može da se gleda legalno. Na HBO je izašlo pre možda nedelju, dve dana, a premijera je bila u decembru prošle godine, tako da je film baš svež. Na engleskom film? Čiji je film? Jeste, film je na engleskom. Ja sam iskreno mislila, pošto je kao i ova Trace Lisset je kao glumica, koja bukvalno ima lepotu kao neka Sicilijanka. Ja to vama ne mogu da objasnim koliko jedna jednostavna, a predivna lepota, znači sa neke jagodice, usta, nos, kosa neka, znači stvarno predivna žena i baš zbog toga sam mislila kao i pritom isto mi je bilo zanimljivo, film počinje tako što ne znam koliko sekundi idu svi ko producenti
I ide, i ide, i ide, i ova televizijona, i raj, i ovaj produzijona kuća, i ova kuća, i ti će u fazonu, kakav je, mislim, ali zaista jeste ono umetnički film, mislim, nije sad neki mainstream blockbuster koji će, mislim, i sama tematika nije blockbastična, ali i ni film, ni ritam nije nešto sad onako, vrlo je to nezavisna, da kako kažem, autorski je film. I da, mislila sam da je italijanski, međutim kad su krenuli da pričaju, to je perfektni engleski, mislim. Ili možda tebi uključen na automatski ona sinhronizacija na engleski. Da, da, da. Ne samo da je perfektan engleski, nego i glumica koja glumi majku. Ja sam, poznata mi je od pre ova žena od muža, također mi je poznata od pre. Svrno su odlični svi glumci i ova devojka koja igla žena koja igla glavnu ulogu, zaista onako zanimljivo je kako sa posebno kad imaš nekako malo malo toga da se kaže rečima, koliko je zanimljivo ta ono na neverbalni način šta sve možeš da iskomuniciraš svojim ono svojim glumom. Tako da stvarno svaka preporuka za film, uopšte nije kao neka, ono, pošto kad ću pričati o ovom nekom stand-upu koji se baš zove transgender agenda, dakle ovo nije nikako kao agenda transgendera, nego je baš jedan najnežniji uvid i u kožu tih ljudi i njihove borbe, tako da sve preporuke. Lepo, lepo. Nenade, koji je film koji tebi ushitio? Ja sam gledao na HBO film Dumb Money se zove. Dobro. I to je film, ne znam koliko ste ispratili, mislim da se možda čak pričaju o dokumentarcu o tom slučaju, ovi sad je ovo baš igrani film full. Priča je o GameStopu, lancu prodavnicu u Americi, gde se prodaju video igre i oprema za video igre. To su fizičke radnje. To su fizičke radnje i taj lanac postoji ne znam koliko dugo i nekako ovaj, u problemima je dosta dugo i bio je pred zatvaranjem i otprilike sad već ljudi imaju više prema njemu neki sentimentalni odnosi kao to je kultna prodavnica nego što... Pa kao video klub. Čekaj, to ono što si pričao pre par meseci su neke pare skupljali da ih spasu, to je to beš? Pa nisu pare Nije baš, skupljali. Da, ali... To okay, je ta priča, da. Sam loše za onda zapamtio. Da, uglavnom sad je snimljen film, ono, full igrani film i glumi, mislim, ovaj, tvoj omiljeni Paul Dano. Ovaj, pored njega tu je cela ta ekipa, Seth Rogen, ovaj, kako se zove, Pete Davidson i ta neka ekipica. Ma šta mi pričaš? Znači, glumačka ekipa je do jaja. Stvarno svi dobri. Kad je to izašlo, što skoro? Prošle godine, ovaj, u nekom, mislim, kraju prošle godine. Meni je promakao film i slučajno sam naleteo i pošto obožavam tu tematiku i takve stvari, odmah sam uzeo da gledam i baš sam se bojao da ne upropaste priču, zato što je priča potpuno filmska, ali su toliko dobro uradili sve da je... A normalno da su dobro radi kad je Seth Rogen tu, nemoj zevavati. Imao je failove. Ali ja sam stvarno baš veliki fan njegovog rada, čak i zove ono Pickle Guy, one gluposti što je snimio, ja sam u fazonu, pa dobro. E, a jeste, kad smo ga njega ste gledali, to mi je skočilo na Instagramu, audicija za američki Office, koje sve, da. Kako je on imao audiciju i nije prošao, ali jako je zanimljivo vidjeti te neke sada poznate glumce, kad su bili klinci, koji su opikirali neke kulturne uloge u kultnoj seriji, ali nisu prošli. Kako bi izgledao taj lik da je prošao? Ali on je mislio za Dwighta, ja sam u fazonu. Jeste. Ja te volim, ali nemoj ni da pokušavaš. Znači, da, prosto... dobro, Dwight. On bi izgradio Dwight u nekom svom pravcu koji bi sigurno bio dobar, ali sad si ti prihvatila ovaj i nećeš da razmišljaš o alternativama. Ne možeš da zamisliš drugog Dwighta. Instituciju napravio nikad, tako da teško bi mi bilo. Izvinjamo se na... Mali digres, izvini. Da, Elem, priče, ovaj, Paul Dano glumi glavnog lika u toj priči, on se zove Kid Gill. To je lik koji realno postoji. Je li to nadimak na... Nadimak mu je deep fucking value, mu je bio nadimak na jednoj društvenoj mreži, na drugoj Roaring Kitty. I on je sad jedan lik koji je onako samouk, voli da investira, imao je neke pare i pratio je tako berzu i te stvari. I bilo mu je otprilike jasno šta rade mešetari na Wall Streetu, kako uništavaju kompanije bukvalno.
ako im se ćefne da bi zaradili pare. To se zove šortovanje. To sam objasniću detaljno i šta je šortovanje, čisto da ljudi imaju neki... Ne moraš, gledali smo film Big Short i ništa nismo razumeli. Da, da. Probat ću baš... Ja sam gledao tri put. Pazi, ja sam morao da nađem krajnje jednostavno objašnjenje šortovanja da bi meni bilo jasno šta se dešava. Big Shortu, kako je super imao taktiku da te neke pojmove objasni tako što se pojavi neki celebrity koji priča u kameru, objašnjava kao for the dummies. Ja razumem tih 5 minuta, odnosno dok traje film, ali čim se završi film, ja sam u fazonu... Ne, čim pređemo na sledeću scenu, ja sam u fazonu, čekaj sad, a ovo što je bilo malo pre i ovo, ja sam čak gledala sa drugom koji je zaustavljao i sve to mi dodatno pojašnjavao. Ali pazi, Big Short su mnogo brzi dijalozi i baš ne možeš da ispratiš to. Kad ti oni daju objašnjenje, ti okej, ovo sam ukapirao, ali kad oni krenu sa dijalozima dalje, ti se pogubiš ponovo. A znači ovde to bolje sažvaćivo? Ne, ovde ću ja samo da dam objašnjenje Big Short. Si, samo da ti kažem, sveća, stvarno ne moraš. Znači, mi možemo ne, da živimo bez toga. Ne, hoću. Znači, ja prva volim tvoju priču, nego... Ima ljudi koji neće biti jasno o čemu se radi uopšte. Uglavnom, šta se dešavalo? Ovaj GameStop se našao na udaru tih berzanskih mešetara, tih brokera koji prodaju i kupuju akcije u jednom momentu i... Paul Dane, odnosno Kid Gill, kako se zove, da, on je pratio šta se dešava između ostalog i sa njihovim akcijama i on je u nekom trenutku skontao da tu kao malo je iz nekih emotivnih razloga, ali imao je i neke svoje proračune, da treba ulagati u GameStop i svi su mislili da je lud, bukvalno kad je on to pričao na svojim kanalima, na YouTube-u, na Twitteru, gde je sve bio prisutan. On imao te live-ove gde se uključivao i u jednom trenutku on kaže ljudi, ne znam kako, da li je beše i pozajmio neke pare, ne znam šta, uglavnom on je uložio ne znam koliko, tipa $50,000 u te akcije i krenuo je da priča ljudima, da im objašnjava neke te svoje projekcije, proračune, zašto bi trebalo i oni da ulože. Umeđu vremenu, ovi naravno sa Wall Streeta krenu da rade upravo GameStopu to shortovanje. Shortovanje ukratko, mislim, najkraće, najjednostavnije, znači ako imaš akciju, to jest pozajmiš od nekog, neko ima akcije neke firme, ti pozajmiš od njega akciju recimo za $50 i kažeš vratit ću ti akciju za 5 meseci. Umeđu vremenu prodaš tu akciju za $400 nekom trećem licu, ali fora je u tome što ti imaš inside informaciju od nekoga da će te vrednost tih akcija u narednih par meseci da padne. To je deo koji je nelegalan. Ti ne bi smeo da imaš tu informaciju da će da padne ta akcija. Pa šta ako sam dobila? Šta sam? Ne smeš. Šta ako sam dobila? Neko ti dao. Šta ako sam opečko banku to? Šta je nelegalno? Ja sam čula to i sad kao šta jebi ga sad? Ne možeš tek tako da čuješ. Ne možeš da čuješ, da. To je inside info i to ne sme da se radi na berzi. Uglavnom, ti si prodala tu akciju nekom trećem licu za $400, umeđu vremenu počnu... Pisao sebi beleške. Naravno, nek nam pojasni, ajde, ja sam glup za ove stvari. Umeđu vremenu, te akcije stvarno počnu da padaju, pre nego što si ti vratio čoveku njegovu akciju, i ti onda ponudiš njemu, on je sad već izgubila na vrednosti ta akcija, ne znam koliko. Bila je 400, sad je 300. Bilo je, nije bitno koliko uglavnom pada cena, ti ponudiš ovom vlasniku akcije, ej, hoćeš da ja otkupim ovu tvoju akciju za $100. I dobro. On kaže, hoću samo da se otarasim te akcije jer pada cena nenormalno i on tebi proda za $100. Ti si u celoj toj transakciji na akciji koju praktično nemaš, koja nije tvoja, bila, ti si zaradio $250. Kako bre sad? Pa jesi slušala? Pa, počela sam da ozbiljno pratim od 400. Pa, samo je fora da u toj informaciji da ti znaš da će ta akcija da padne. I pre toga, ti, u tom među prostoru, ti iskoristiš taj trenutak. Jeste, to može da bude, na primjer, neka informacija tipa da će država da donese neki zakon zbog kojeg će... A čekaj da te pitam ja nešto, što bi ti uopšte kupio tu akciju za $100 ako ona pada, pa pada i propada?
Zato što ćeš u međuvremenu da je, da je prodaš... Ti si već zaradio na njoj. Da. A ti ćeš da kupiš za 100, pa ćeš drugom da prodaš za 400 i da zaradiš 300. Meni je sad sve manje i manje jasno. Do sad sam znao, ali sad kad si rekla ovu rečenicu, ne znam. Nenade, jel ćeš onda ti da kupiš to? Molim vas, neki biznis podcast vas dvoje da vodite. Ne gledamo, šta, priče. Ne gledamo šta se dešava dalje. Gledaš samo ovu transakciju, to je šortovanje. Znači ti si na tom, praktično na akciji koja nije tvoja, koju si pozajmio, preprodao i posle je otkupio za neku bagatelu jer je umeđu vremenu pala cena, ti si na tome dobar i to je šortovanje. To znači kad se uzme da se radi na masovno sa nekim akcijama, to praktično može da uništi kompaniju. Čekaj, aj se više dan put, sad i meni se nije kreći. Čekaj, znači, da ponovim. Zašto smo ušli, zašto smo ušli u ovaj pakav? Hoću da, znači, koga ne zanima neku ubere za par minuta? Okay, znači, mi smo pozajmili ovu tušolju. Ovo je 50 dolara. Ja od jeli sada te pozivim za 50, pozivim na pola godine i vratit ću za pola godine. Ti pozivimš od nje šolju, i on je 50 dolara, daš joj 50 dolara. A, da mi 50 dolara, da, dobro. Ti njoj daš 50 dolara zato što si pozajmio od nje akciju. I ja, posle vratiš, ali te ona čekaj, vrati? Čekaj bre, sad čekaj korak po korak, sad čekaj bre. Ovo je 50 dolara sada, sad je... Nakon 3 sata. Ja čujem da će ovo biti 400 dolara i nađem Viktora, kažem evo ti za 400 dolara. Ne čuje, ti ne čuješ ništa. Ti čuješ da će šolja da prodati. Čekaj, sad čekaj. Ti znaš da će šolja u nekom trenutku da, da padne cena, ti umeđu vremenu Viktoru prodaš ovu šolju za 400 dolara. Jer on to ne zna. Ja sam naivčina. Jer on je Viktor, da, okej. Okay. On je naivčina i... I to, mislim, je sad, da, to je sad kod Viktora. Jeste, ti si njemu prodao za 400 dolara tu akciju. Ja imam 400 dolara, minus 50 koje sam dao njoj. Tako je. Ali dobro, nemaš akciju da vraćaš. Čekaj sad, i dobro, kod Viktora 400. Tako je. Ti si već dobar neke pare. Ti si već dobar neke pare, ti u nekom trenutku otkupiš tu akciju, zato što moraš da vratiš ovom čoveku. Znači, njemu problem za 400, onda od njega kupim za neke smešne pare. Jeste, i vratim je nazad. A, znači, zato što dođeš i kažeš, brate, propala ti ova akcija, ćeš da ti dam 20 dinara. Ti si igrao na to, znači ti si prodao njemu za 400. Kad se desi ovaj inside info, kad počnu da padaju cene, ovaj on logično hoće da se oslobodi toga, ti on... otkupiš ponovo od njega tu šolju. Za manje. Za manje para, vratiš, naravno. Vratiš Jelisaveti i uzmiš svojih 50 dolara. I vratiš Jelisaveti i ponudiš joj 100 dolara za akciju. Znači, ona je srećna sa tim, a pritom si prethodno 50 dolara joj dao samo da iznajmiš. Znači, da, toliko je pala. I Jelisaveta je isto dobro. Znači, tu je žrtva samo Viktor. Jeste. To mi se sviđa. Tako da... Mislim da sam razumela. Mislim da sam razumela. Samo je bitan taj info koji Marko posjeduje. Ostavi samo, mi kafu. Ali bitno je, ljudi su vizualni tipovi, vidiš, znači, ovo je akcija, vidiš kako se lakše objašnjiva. Što ja ne predajem neku matematiku ili neku ekonomiju u školi? Mora samo materijalno da izgleda akcija. Mora šolja. Beautiful mind starring Marko Dalje. Uglavnom, ovi su, Seth Rogen glumi jednog od tih zlih mešetara i to je realni lik, ne mogu sad se setim kako se zove. Uglavnom, on je u celoj priči baš najbo na kraju. Nažalost. Ljudi, neće biti dobro. U jednom trenutku postojala je tema na Redditu koja se zvala Wall Street Bets i tu su praktično ti mali akcionari, znači obični ljudi koji su... Ne Wall Street, ovi veliki. Ne Wall Street, brokeri i slično. To, ako se nasitno nešto malo... Jeste, da ne, znači, kažem, postoji varijanta gde ti kao privatno lice možeš brokerskoj firmi nekoj da daš pare i da kažeš hoću da uložim novo i oni ulože za tebe. Jer ti kao fizičko lice ne možeš da uložiš sam. I ovaj je pokrenuo tu kao neku, pokrenuo je ljude da počnu da investiraju u ovaj GameStop i ovi su koji su shortovali sa druge strane GameStop počeli su da gube nenormalne pare u celoj toj transakcije. Zato što umjesto da akcija, da ova akcija da krene padne, da pada, oni su praktično igrali na to da padaju cene, a ovi ljudi, obični ljudi su u jednom trenutku, oni su ušli u to. Zajebali su sistem. Oni su zapravo emotivno odreagovali. Ti obični ljudi su prvo ušli sa motivom da i oni tu zarade neke pare. To je bio neki prvobitni motiv. Međutim, ali oni nisu znali za ove što su shortovali. Međutim, onda kad je ovaj rekao ljudi, shortuju GameStop, pogledajte šta se dešava, masa ljudi se uključila zato što je želela da doaka brokerima sa Wall Streeta. Plus da, GameStop je kao taj gamerski, nostalgični moment. Ima i taj nostalgički moment u celoj priči, znači bukvalno su hteli i njih da spasu Videoklub Žabac. Da, to je.
To je, da. Dobro, paralela. Vidiš, sad Marko je ostao bez akcije, koju mora da vrati, ili saveti. Jeste. A akcija je u nekom trenutku porasla na 1000 dolara, umjesto da postane bezvredna. I ja sad, sam sad u fazonu... Po neću da ti dam. Ne, mogu za 2000, ako hoćeš. Znaš, jeste. A on mora da kupi. On mora da kupi. Mora tebi da vrati. A to nije okej prema meni onda. Bolje mi je akcija, bolje mi sviđa ono kad Viktor najebe. Tebi se sviđa početak akcije, meni... ali ovo posle što se dešava je malo problem. Čekaj, čekaj, ljudi, ovo ne ide u pravcu kom sam ja želeo da ide. Sjajno, sjajno. Uglavnom, kad su ovi mali ti ovi investitori, mali ulagači shvatili šta se dešava i hteli su da sjebu ove bogataše sa Wall Streeta, to im je bio dodatni motiv da krenu da kupuju, znači ljudi su podizali kredite, pozimljivali pare, šta god, razumeš, samo da upumpaju GameStop. I... A to je znači win-win, znači oni time, em će zaraditi pare, em će da u kanale ove brokere. Tako je, i treći win je da kompanija opstaje i da postaje sve jača na berzi. Koju svi vole. Koje, mislim, vole kompaniju, imaju te neki emotivni odnos prema njoj, jer kao više puta je ona bila i pred bankrotom, možda je čak i proglašavala bankrot, ovaj ne mogu da se setim, ali baš je onako triple win situacija. I šta se dešava? Dešava se to da je postojao tu jedan od tih posrednika koji je, nije kao klasična brokerska firma u kojoj ti odeš pa platiš, nego si sve mogu online da radiš, to je kao bilo u tom trenutku jedna novina na tržištu. To je firma koja se zvala Robinhood i gde si ti mogao online praktično da njima daš nalog preko telefona, ovaj, bukvalno da daš nalog, da uložiš pare i oni ulože za tebe. I to je baš bila mnogo velika skandalčina kad se sve to dešavalo, zato što su oni u jednom trenutku, kad je sve otišlo do đavola, znači ovi su napravili toliku štetu Wall Streetu da više ovi nisu znali šta da rade. Robin Hood je na tipa dan i po potpuno isključio mogućnost kupovine akcija. I tu je posle, mislim, bilo i suđenje oko toga i svašta je nešto bilo, zato što je to... To je baš anti-Robin Hoodovski. Jeste, pritom to baš nije liberalni kapitalizam. Oni su sve vreme furali tu priču kao da su oni fair kompanija, da je to negde su predstavili sebe kao, jel da su na strani naroda, a zapravo su, zahvaljujući tim nekim kombinacijama koje su imali sa tim velikim ulagačima i velikim ulagačkim tim fondovima, na kraju su pokušali da sjebu ove obične ljude. Ovom Kitu Gilu je porasla, imao je na kraju u jednom piku, mislim tipa preko 50 miliona su vredale njegove akcije. Od uloženih 50.000. Jeste. Znači, pratiš nekoliko priča, nekoliko ljudi koji su bili među tim investitorima. A film lako razume? Jel ne moraš da budeš ekonomski pismen? Ne moraš da budeš, stvarno je... Ovaj, izvora mi je lepo objasniti. Stvarno je... Pola sata, ne bih, ja sam latarao šoljama ovde da bih razumeo. Ne, ja sam hteo da... Ali uspeli smo. Ja sam hteo to šortovanje samo da objasnim da bi meni pre svega bilo jasno, zato što to kao znam otprilike šta se radi, ali kao... A ti na nama vežbaš sad zapravo objašnjavanje šortovanja. Da, tako da je taj moment jako bitan za celu priču, jer to je suština onoga što se dešava u filmu, ali film je baš onako lepo urađen i pitak je i mnogo je dobro ispraćena cela radnja, nije ništa tu ono, ni romantizovano, ni bilo šta, verovatno zato što i sama priča bila potpuno film. A što sad tu priču ne ponove, jer sigurno se ta šortovanja dešavaju i razne male kompanije ispaštaju, zašto sad ovaj recept ne ponove? Imaš na filmu, na kraju filma, kao neki epilog su dali, ko je tu, zato što su tu pokrenuti neki sudski postupci i svašta nešto, i imaš baš lepo opisano na kraju kao koji je bio efekat toga što se desilo u tom slučaju. Između ostalog i da jedan, mislim, smešan podatak, ali 85% Wall Street brokera rađeno istraživanje, 85% brokera sa Wall Streeta pre nego što krene da ulaže u nešto, ide na Reddit da proveri šta rade mali ulagači. Zato što je Reddit od tad postao jedna od platformi gde ljudi, mali ulagači, mogu da komuniciraju, imaju svoju neku, svoje neke teme. Gde, community kao svoje. Da, gde pričaju o tome gde ulažu, šta ulažu, zbog čega, mislim, gde komuniciraju prosto. I
te teme su javne i svi ti brokeri idu praktično tu da provere da se ne zajebu. Imam biznis ideju, ajde mi da pokrenemo neku društvenu mrežu, neki naš Reddit, ali koje samo primamo ove male ulagače, a ove brokere ne primamo. A kako ćeš da znaš ko je ko? Pa pitaš ga, ono, da li si robot, da li si ti broker, da li si broker? Ne, jesam, ne možeš da uđeš. Da, on mora da bude iskren. To ti kažem. Drago smo nečega. Po iskrenosti. Da, ali mislim, stvarno je mnogo dobro urađen film i ako volite tu tematiku, čak i ako ne volite, nekako je, nije to toliko stručno i komplikovano kao Big Short. Meni je samo bitno da se ja ne ostim glupa posle filma. Ne, stvarno je super, zato što imaš mnogo momenta koji su jako gotivni. Imaš to da su ljudi emotivno vezani za taj lanac prodavnica, imaš moment da se sve dešava na internetu, znači cela mim kultura je tu, znači ljudi koji useravaju bukvalno svakog dana brokere i sve vreme se sprdaju mimove prave od toga i mislim potpuno je ta cela zajednica koja se stvorila oko tog slučaja fenomenalna bila i pritom imaš medije koji sve to prate, svi veliki ono, globalni mainstream mediji su pratili tu priču konstantno, zato što je nešto presedan, nikad se nije tako nešto desilo u istoriji. Nikom nije mnogo simpatičan taj Wall Street. Nije, da. Iz nekog razloga. Čak su i ovi kao ti neki tradicionalni mediji koji su, jel, tradicionalno i prate Wall Street i izveštavaju sa Wall Streeta i oni su sa nekim simpatijama posmatrali celu tu priču. A čekaj, reci mi, ti si pričao o dokumentarcu na tu temu. Da, kako se zove dokumentarac? Čisto ako si neko zaintrigirao? Stavit ćemo link, ja ne znam sad na pamet naziv, gledao sam ga relativno skoro, ali sam zaboravio, ali ovaj film se zove Dumb Money i malo su ukombinovali te neke dokumentarne delove i sve to, ali stvarno je ispoštovana ona cela priča koja se realno desila. Pojavljuje se u jednom momentu i ovaj pravi Kid Gill, čisto da ljudi vide ko nije upućen u priču, da vidi kako izgleda. Jel liči na Paula Dana? Pa, prilično je onako... Je li Saveta vrisnula i na njega? Ima dva Paula Dana. Prilično je dobar odabir, ako mene pitaš. Kao da svetu nije bio dovoljan jedan. Jer ovi stvarno ima malo taj neki... mislim, baš je skinuo taj štreberski moment kod tog glavnog lika i baš ga je dobro odglumio i ima i neku svoju harizmu koje je prilično dobro iskoristio. Tako da, eto, mislim, stvarno ima i... mislim, retko se desi da meni film jako legne i da pogledam posle i da ima fenomenalne ocene svuda na svim sajtovima gde sam gledao, tako da stvarno eto, baš velika preporuka. Lepo, lepo. Maki? Ja sam gledao film koji je do relativno skoro bio u bioskopima, zove se Ferrari. A! Jeste? Enzo. Pa, tako se zove glavni lik, film se zove Ferrari. Režirao ga je Michael Mann, ako se tako zove, njega sam spominjao nedavno. Michael the Man? On je bio... Poznat je on. On je jako poznat, ja sam tek relativno skoro shvatio, kad sam pričao o seriji Tokyo Vice, tu je bio producent i reditelj jedne epizode, a producirao je celu seriju, onda sam nabrajao, on je od 70. godina ili producirao, ili i producirao i režirao i pisao od to Miami Heat-a, hit film, Collateral, mase filmova i serije, baš onako neka, on je 43. godište i kad pogledaš šta je taj čovjek sve uradio, baš onako impozantan spisak i filmova i serije. A mlad i dalje. A i dalje mlad, pa pazi, mislim, svakamo čast što on i dalje radi baš nekim jakim tempom. Ovde je serija, film, dakle, govori o ovom Enzo Ferrariju, njega glumi Adam Driver. To je zanimljivo što sam preziva Drivera. Kapirate. Kapirate for. Da. Mislim, to bio zapravo casting samo. Kako se prezivaš? Ti to je najbolje u filmu. Ti si za ovu ulogu. I u onom filmu 65, što sam ja pričao, on je Adam, pa je kao prvi čovek. Da, njemu zapravo ime i prezime otvaraju pola uloga. To nije loša, nije loša taktika. Dobro, ali nadam se da je ovaj film bolji od 65. Znaš šta, film, kad smo kod ocena, nema neke epohalne ocene i nekako, mada opet ne treba robovati ni tim ocenama. Mislim, film je stvarno dobar, može se pogleda, ne mogu da kažem da me sad oborio s nogu, više mi je, kao što sam par puta govorio, kad je neki film rađen po istinitoj priči, često cenim i to što saznam nešto što nisam znao, neke detalje. Ja nisam nikad se previše ložio na automobile i nisam nikad pratio ni formulu i ne znam previše tih detalja, ali kod ovog filma je dobro što i ne morate da budete neki fanatik za automobile da biste uživali
u njemu, mada ima tih nekih, kako se film dešava sredinom i krajem 50-ih, i imaju te neka scena na kraju, te neka trka gde zaista i ja, koji sam dosta ravnodušan kad vidiš te stare Ferrari, da. Kad taj zvuk čuješ, baš onako moćno deluje, i baš sam slušao, on je gostovao u live podcastu kod ovog Conan O'Brien, je gostovao Adam Driver, i baš ga je pitao kao, jesi imao priliku da malo provozaš te Ferrari, kao, nisu nam dali da im priđemo, bukvalno to su imali 3, 4, 5 tih vozila koje, ne znam koliko to košta, to su iz 50 godina neki toliko očuvani. Neprocenjivo. Da, otprilike tačno ih doveze čovek, zna se ko ih vozi, ti si otprilike mogao da prođeš pored njega, ali kao nisam. Gleda iz daleka. Nisam mogao da nešto. Ono potpisujem, ono da škripe kočnice i ostalo. Ali zanimljivo mi je, izvini, da je u nekom kratkom periodu izašao film Ferrari i Lamborghini. A ima jeste, i ona Le Mans, Le Mans 65, to isto je producirao ovaj Michael Mann, opet mi recimo zanimljivo što... Ford vs. Ferrari. Eto upravo, ja sam to mislila da si gledao, ovo sa Christianom Bale-om. A to je izašlo pre nekoliko godina. To sam gledao pre 2-3 godine i to je sjajan film. To je sjajan film, ali sam gledao pre par godina, ne mogu sad da pričam neke detalje, jer se ne sjećam baš. Da, to je, taj film mi se recimo više dopao, mislim da njega sad ima na Netflixu. Ovaj film morate da se snađete, da ga pogledate ako ga niste gledali u bioskopu, ali se nadam da će njega biti na nekom streaming servisu. Ti Maki snašao ili si išao u bioskop? Išao sam više puta u bioskop, ja jako volim da idem u bioskop. Da, ovaj Lamborghini je izašao pre 2 godine, 2022. A ovaj Adam Driver recimo glumi u filmu Gucci, on isto ga glumi kao sad neke tako istorijske likove, nekih porodica za koje znamo. Dobar je film, nekako meni je bilo najjače u tom filmu je sporedna uloga njegove žene koju glumi Penelope Cruz, i ja stvarno baš, ne znam da sam nekad pričao koliko je volim Penelope Cruz, ali evo ako nisam, ljudi, ja nju mnogo volim. Ispovedi se. Ja stvarno, kad se prvi put sam gledao u onom filmu, nije Vanilla Sky, nego španska verzija, Otvori oči, ne znam kako se zove to na španskom. Abra los ojos. Nešto tako, Alejandro Amenabar je to režirao, koji je tad isto bio mlad, i ona je tad imala 21-22 godine. Meni ona, taj film je genijalan. Mislim, volim i Vanilla Sky, ali špansku verziju obožavam, gledao sam je ne znam koliko puta. Prvo mi je ona bila toliko lepa da ja nisam mogao da verujem koliko žena lepo izgleda, ali onda vremenom kako godine prolaze, slično ono što imaš i sa Brad Pittom, ono, shvatiš da, ok, super izgleda, ali što ova žena glumi, ovo je neverovatno. Tako da, on ovdje ima sporednu ulogu i ona glumi njegovu ženu, ajde da kažemo temperamentnu, da ne upotrebimo neku drugu reč, ali... Temperamentna Italijanka. Temperamentna Italijanka. Temperamentna, ta uzavrela italijanska krv, mislim, u prvoj sceni ona ulazi s pištoljem u njegov kabinet, jer je on prespavao kod ljubavnice, ali otprilike ona negde prećutno njemu toleriše da ok, da on nju povremeno vara, ali pravilo je da mora da dođe kući pre nego što ova spremačica dođe sa doručkom i kafom. Ona mora da ih zatekne zajedno u sobi i on je kasnije došao i ona ulazi... Zna se neki red. Ne možda se blamiraš pred spremačicom. I ona tako temperamentno zavrela s pištoljem, šeta i ono puca pored njega u zid, mislim, baš onako... Kao ona, njena uloga iz Vicky Cristina Barcelona, ali opet sam nije toliko u ovom filmu dominantna, nije toliko prisutna, ali otprilike, ajde da kažemo temperamentna, da ne upotrebujem... Ne, pokaži još jedan temperamentni i svi ćemo poverovati da je to. Jedno od temperamentnih... Stvarno bilo ta scena, je li stvarno pucala? Pa delo je mi, ne znam da li baš konkretno pucala pored njega, ali delo je da su imali zanimljiv odnos... Oni su imali takav odnos da ona je bila suvlasnica te kompanije, nešto pred kraj rata, i on mora da prepiše nešto i na nju, da li se plašio hapšenja kada je se završavao rat, tako da su oni tu bili poslovni partneri, ali u periodu pred kraj rata kada je ona živjela negde van grada gde on bio, on je započeo romansu sa jednom ženom, a tu ženu u filmu glumi, ona ne znam kako se zove, ona glumica što Big Little Lies glumi samohranu majku, ono što dolazi sa onim problematičnim detetom. Sa Ziggy-em, jeste. Da, znam koja glumi. I ovde glumi samohranu majku, jer ona ima vanbračno dete sa Enzom Ferrarijem. I da, posle malo googlao, dakle, taj njen sin sa Enzom Ferrarijem je danas vlasnik, je jedan od suvlasnika Ferrari, on je 45 godišta. Čekaj, sad pitam nešto, znači, je Enzo Ferrari beše ličnog futbalera Ozila? Jeste, liči što ovaj, Adam Driver baš ne liči. Da. Jer više liči ovaj iz The Bear, recimo, da igra Enza. On će Bruce Springsteena sada glumiti, ovaj iz The Beara. Po visini, Adam Driver mi se čini visok, ne znam, možda je samo to. A znaš ko će da glumi Baba Dilana kad smo kod toga? Koko? Timothée Chalamet. Mladog Boba Dilana. Bolje su uzeli Sinišu Malog. Ili Sinana Sakića.
ali vidjet ćemo kako će da odglumi. U svakom slučaju, pratimo, više mi je zanimljiv taj lik njegove žene koja je negde svesna šta se dešava i koja se bori za sebe, a da zapravo oni imaju tu jednu jako tešku priču jer oni su imali sina koji je umro u ranim 20. godinama i onda ona nekako kad shvata da oni su imali sina i ona optužuje svog muža kako on nije njega spasao, ali on kaže otprilike, to mislim da jeste činjenica, da nije ni mogao da ga spase, da je on imao ne znam koju bolest i da su dolazili lekari iz raznih zemalja, da mu nije bilo leka, otprilike eto, kao, nisi svog sina spasao, a ovamo imaš zdravo, lepo dete sa nekom tamo drugom ženom. Tako da je taj odnos super urađen. On sam nekako, u početku mi je delovalo, prvo mi je čudno bilo što oni su, on pogotovo u filmu deluje starije i sad sve vreme očekujem, on je sed i sve vreme očekujem da je možda početak filma 57. godine, da ćemo mi da gledamo 45. godinu kad će on biti Adam Driver kakav jeste, a zapravo ceo film je on tako neki sed čovjek i uopšte ne znam zašto su onda njega odobrali jer M što ne liči nešto previše, M što i po godinama je mnogo mlađi nego što je bio Ferrari u tom nekom periodu. Dobro opisuje negdje njihov odnos i kako film odmiče, sve više i njega razumeš i to je zapravo nekako meni bio zanimljiv detalj što vidiš koliko je on bio opsednut, ali koliko je bio opsednut samim trkama. I to je baš neka dobra rečenica gdje on poredi Ferrari sa nekim drugim nekim konkurentima i onda otprilike njemu govore ovi saradnici, oni sad prodaju recimo 97 automobila godišnje, a da bi trebalo da prodaju barem 300-400 da bi to bilo potpunosti profitabilno. I onda on kaže, pa kao da, ali i navode mu primere ovih nekih drugih kompanija koliko oni prodaju, oni kaže, pa da, ali oni se trkaju da bi prodavali automobile, a ja prodajem automobile da bi mogao se trkam. Kao njemu je potpuno obrnut fokus, njemu je, su najvažnije trke i najvažnije mu je da sve ulaže u to. Da se ulaže u trke i da on tu pobedi, a sad da će to dovesti do toga da će da skoči prodaja, a opet imaš te projekcije, ako na prva tri mjesta na toj trci budu Ferrarijeva vozila, sigurno će skočiti prodaju u narednih godinu dana, pa će doći do toga, ali u njegovi glavi je to potpuno manje važno. Tako da, ono što je meni u filmu malo čudno, imaš sad, malo mi je konfuzno bilo što imaš sad te razne neke vozače Ferrari, što sad ja možda nisam dovoljno u toj tematici, što tu imaš malo i one i formule, i neka sportska vozila, i razne kategorije, razne kubikaže, razne trke, što ja nisam baš do kraja pohvatao i nisam pohvatao baš najbolje koliko je tu vozača, ko je tu s kim u kakvom odnosu, koji su konkurentski vozači, taj deo mi je onako bio malo konfuzan, ali u svakom slučaju dobar je film i sjajno je snimljen. Zaista, kažem, ja koji nisam, mislim, nije fokus toliko na tim automobilima i na trkama, ali ima ta neka posljedna scena gdje se desila i neka nesreća. To je toliko dobro sve urađeno. Tako da, film nema neke sjajne ocjene i ne mogu reći da je remek delo, ali ipak sam malkice više toga saznao i o Ferrariju i naučio sam nešto, a lik Penelope Cruz zaista nosi pola filma. Mislim, morao sam subjektivan, ali ono je toliko savršeno u toj ulozi, toliko je jedna onako, neću kažem temperamentno, toliko jedna pa, tužna i nesrećna žena koja zapravo na momente deluje kao da će biti njegova suparnica. Temperamentna. Ali nije ceo film tako, znači nije lik, ona počinje tako, to ulazi s pištoljem i sad misliš tako će biti ceo film, ti vidiš i neku njenu transformaciju i kako ona zapravo posmatra i njega i njihov brak i njihov i poslovni odnos koji imaju i koliko je zapravo nju mnogo toga povredilo. Mislim, zaista jedan jako kompleksan lik koji je nekako mnogo je bolje urađen od njegovog lika. Čini mi se, jako ima neuporedivo manje u scenama. Ma ona bolje glumi, bre. Ne, ona, meni je stvarno ona jedna od najboljih glumica. Ja zaista sad onda nabrajamo, ne znam da, koga bih stavio ispred nje. Zaista, možda sam subjektivan, ali nekako u... Ne, ona je odlična. Fenomenalna. I utoliko sam je gledao filmova u toliko različitih uloga, stvarno je fenomenalna. Tako da, ako ništa drugo, barem zbog nje pogledajte ovaj film. Da li se vi sećate nekog filma, kad smo kod filmova i Penelope, u kojem ona glumi kao neku rediteljku, u kuću dolaze Antonio Banderas i još neki lik, gde je Antonio Banderas naravno neka zvezda, šmekir koji nije pročito tekst, a ovaj matori je ona stara škola pripremljena sa sve... To je vratno neki Almodovarov film, pretpostavljam. Pa ali nešto je novije, ja sam to krenula da gledam i toliko mi je... Competition?
official. Official competition. Da. Zvuči mi poznato. Da, ja sam krenula da gledam. Ali meni je ostao prilično loš utisak. Da, ja sam prestala na pola da ga gledam, jer sam bila u fazonu, brate, šta se deša? A kao, ono, kad pogledaš glumce u fazonu, a čak možda i reditelja, znam da me baš privukao, jer sam bila u fazonu, ovo je nekakva genijalština, međutim... Da, ne baš. Ja mislim da nisam odgledao celo i da mi je bilo... Mislim, šta je do nje? Ona pokida svaku ulogu. E sad, ako je loš tekst, ako je loš reditelj, ako je loša fotografija, ako je loša montaža, žao mi. Ona je odlična glumica u tom filmu. Uopšte ne sporim to kao da je ona loša glumica u tom filmu, nego samo ceo film je bio nešto mnogo čudan. Pa bez obzira što imaš kao jedno najbolji glumaca, nekako samo kad se sve spoji nije baš najbolje. Nego, da vas pitam nešto, el možemo sad da pređemo na muziku? Naravno, ajde. Naravno. Treba da tapšemo naše pesme koje smo slušali. Muzika, muzika! Čekaj, bre, ogluveći nam ljudi. Jeste, malo sam pojačala i ovo pojačano, zato što ljudi, slavite, došao je taj dan, Black Keys i svoj pravi. Ja, ne zajebam da će ovo priču Black Keys. Gospode, Bože. Čekajte, ljudi. Pa ne možeš sedmi podcast da priča o podcastu. Ali izašao je album, nove pesme. Već smo čuli pesmu po pesmu. Dobro, ajde još ovaj put pa će da batali. Bilo je fora da je sranje album. Ja sam ga preslušao, nije me nešto. A ti si... Opa. E, ali ovako, ajde, pričaj o albumu, ali molim te onda godinu dana nema Black Keys-a. Pa, dobro. Imaš veto. Znači, izašao je 12. album Black Keys-a koji se zove Ohio Players i svako ko želi može da slavi. Ono što takođe možemo da slavimo jeste činjenica da me stranica Black Keys-a ripostovala. E, to jeste za pohvalu. To je, imam print screenove, mislim da će ih uramiti i kad se uđe u moju kuću da to lepo stoji odmah sa strane. Ja mislim to čak Dan Auerbach lično gleda i ripostovao. Ja sam sigurna da jeste ili on ili Patrick. Znaš šta, zaslužila si koliko si ih izreklamirala, znači oni su bili ili mali bend kad si ti počela da pričaš o njima. Bukvalno, znači tebi da zahvale za prodaju ovom delu. Ja moram sad digresiju kad kažeš bili smo mali bend, moramo da se vratimo na naš prošli podcast i na tvoje lobiranje da ljudi odu da preslušaju kako se zove Tempest. Tempest, kažem bend na T. Jesu. Što su počeli da ostavljaju komentare na srpskom i da tebe spominju, tako da svaka čast ti jesi influencer. Verovatno su sad ljudi u fazonu ovi iz benda kao šta se dešava ljudi? Kuiz je li saveta? Samo ću da vam kažem da ako neko nije njih zapratio na Instagramu, pošto ja jesam, reći vam dobre vesti, vraćaju se uskoro, imaće i tur novi i novi album. Tako Tempest. Da, Tempest, jeste. Tempest. Za Black Keys, izvinite, neću da mogu da smaram, ali stvarno izašao je album, mnogo je dobar, ceo album, sada tu je mnogo pesama na kojima su radili Beck i Gallagher. Zamišljam neko ko se sad uključuje u popkast i kao u fazonu, ovo je greška, ovo sam već gledao. Ne. Izlazi. Ima nekoliko pesama koje mi se mnogo sviđaju, koje bih voljela da se obrati pažnja. Only Love That Matters i On The Game, koje je radio Noah Gallagher, on je onako baš u njihovom, mislim sve u njihovom fazonu, mada Candy and Her Friends je valo više kao neki rap rock, što je malo novina, jer sad su bacili nekog rapera. Rap rock. Ali malo stagniraju ni posljednje 2-3 albuma. Ma ti stagniraš. Treba malo dubstep da ubaci. Ima i malo i popa, a ima i predivna pesma koja je kao soul cover od William Mabela, ja nisam znala tu pesmu inače, I Forgot To Be A Lover, to je pre izašlo. Žao mi što je takav bend u krizi, mislim, oni su stvarno dobar bend realno, ali već 2-3 albuma... Ne može, znaš što, 12 albuma, brate, ne može, se drži kvalitet. Nećeš me uopšte potresti, ja sam pročitala mnoge kritike, ljudi kažu da je ovo možda jedan od njihovih najboljih albuma. Ljudi kažu da ja nemam pojma, tako da je... Ovo je jedan od 12 njihovih najboljih albuma. Tako je, meni možda nije... Znaš šta meni fali? Meni malo fali neka pesma kao što su Weight of Love. Fali malo Rokačine, a? Ne. Sigurno je top 10 albuma. Dobro, meni je to bitno. Ne, ima Rokačine, to uopšte neosporno. Ima i cijelo njihovo fazona, to je sve super, ali mi fali nešto, neke pesme kao što su Weight of Love ili Little Black Submarines. Mislim, ali to su kao jedne od ne znam koliko takvih pesama koje da ikad to može da se više tako... To je kao Pogledaj Dom svoje anđele, ne možeš da bodeš više puta u karijeri. Ali generalno, znači, ocena 4 od 5. 4.5 od 5. Uje. 4.5 od 5. Okay. I eto, molim vas, poslušajte. Ne, šalim se, ja sam ga pustio jedan put i na prvo slušanje mi sve delo onako simpatično, korektno, ali ništa mi nije dojmilo previše, ali moguće kad bih slušao više puta. Ja te razumem, ni meni nije bilo na prvo slušanje, bili su mi slični, jedino mi ovo Only Love Matters mi je kao bilo, aha, ovo mi je na keca, to je to. Međutim, onda je krenulo kao Candy and Her Friends, to mi je isto tebi to dopalo, ali meni to baš se nije svidjelo na Instagramu kako imaju duhovitu najavu svoje turneje, kao dolazim u vaš grad, osim ako ne živite, onda nabraju razne gradove gde ne dolaze. Ja bi se jako smorao i stavili tu Beograd.
Ali ne, oni su baš stavili neke, ne gradove, koliko, koliko i festivale i neka mesta koje su... Pa stavili su Pyongyang, stavili su i gradove neke. Pa jesu, ali ja sam zbog čega ne bitu. Niko ne ide u Pyongyang sem ovih... Laibaha. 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 Da. Da, nije, ali stavili su neke gradove u Americi. Stavili su tipa i Mars i... dobro, stavili su Fire Festival i Burning Man-a, za to sam bilo fazonu, zbog ovoga se još više volim. A šta da su stavili Belgrade Beer Fest ili Belgrade Waterfront? Belgrade Waterfront, ja bih rekla, opet carine moje najveće. Ne, šalim se. Gledao sam samo da će se pojaviti neki Beograd, Novi Sad, nije srećem. Ja sam mislio da su tu sve neki malo, kako bih rekao, fiktivni. Pa i fiktivni i neki koji kao su, da, ajde kažeš, iz nekih ideoloških, političkih razloga ne bi išli. Nedostupni. Pa da, ali nisu sad stavili ni jedan kao grad koji... Kao što sad Beograd. A čekaj, oni nam ne dolaze nigde blizu. Ma de, znači turneja koja je trenutno kao raspisana, samo US tour je kao milion gradova, od Evrope imaš Pariz, Cardiff, Dublin, dva Londona rasprodati, treći koji će, ja mislim, uskoro. Zna napavet. Da, bukvalno zna i datume. da, znam. Ne treba, ti ona majica. Znači, samo se. Bez vize možemo da idemo u Pariz, ovo sve jeste, neka Velika Britanija. Ali ja mislim da samo jedan dan u Parizu, ne znam da li je rasprodat. Šta ćeš više? Dobro, verovatno će da bude proširenje. Ne, verovatno da je dobar album, bi imali više gradova, nego si oni shvatili da ovakav album šest gradova sasvim dobro. Ako i ovo, ljudi. Da skačemo sreće ako rasprodamo drugi Pariz. Što mi, brate, to radiš? Što mi radiš kad znaš koliko ih volim? Znači, sve je kao... A zato je malo to i simpatično. Pa znam, kažeš. Ali neke stvari, bre, moraju biti neke neke svetinje. Ja tebi ne diram Penelopu, brate, nemoj niti meni Black East, to ne, su ne, moja Penelopa. Ali kad bi ja pričao Penelopi sedam popkasta za redom, bilo bi okej. Okay. Ali kad bi Penelopa svake dve, tri nedelje izbacila po jedan film ili seriju, ja bi bilo u fazonu priče, bi, brate. Baš bila ja volim kad je neko fanboy, odnosno ja girl. Ja sam baš fangirl, pritom, znači oni su stvarno, ja ništa nisam lagala, ja sam uvek dolazila sa novinom nekom. Svaki put sam imala povod. Pesma, ali ja sam imala povod. Okej. Okay. Ne. Ne znam, ja znam samo onu pesmu da oni crnac igra i Znaš da se u pesmi On The Game crnac vraća, ima veliki comeback i odličan je spot, zato što je sve vreme kao priča o njegovom životu posle toliko godina, on je sad usamljen, svi mu šalju pisma, on neće nikog da vidi, ima tu neke fanove koje mu opsedaju kuću, ovi ga zovu brata, aj opet se vrati, molim te, koji ti đavo, on je u fazonu, ne, i onda, da vam ne spoilujem spot, jer ako bi uspela spot da spoilujem, evo da stvarno, mislim da je to legitimno, spoiler spot. Ima i blitz tekst, ovaj, nećete verovati gde je sada crnat iz spota Black Keys. Foto, video, anketa. Pa stvarno bi moglo, zato što, eto, vratio se. Eto. Dobro, cool. Bravo. Super. Ko će? Ajde, ću ti, Nenade. Ajde, mogu ja. Ja sam naleteo na jednog vrlo zanimljivog tipa, zove se Dario Basolino. To je jedan kompozitor iz Napulja i on je sad izbacio... solo album. Dario Di Napoli. Mislim, solo album, debut album sam hteo da kažem. Mislim, on se zove, zovemo se projekat Basolino, ali ima tu, okupio gomilu nekih muzičara iz Italije. Svira Basolinka. To je kao neki njihov basiviti. Basolino. Basolina. Sve na italijanskom zvuči. Jeste, tako. Jeste, moraš da izgovoriš tako. Jeste, Basolino. Jeste bili imena gradova, to je nenormalno. Gigi Boba, Pita Papa, Pita Tore. Da, a njemu se ovaj album zove Sita Futura. E, pa dobro. To je još i normalno. Sita Futura. Futura, da, lepo se moram da kažem da i meni to iskočilo negde na nekoj mreži i preslušao sam, baš je zanimljivo. E, ja ću da preporučim odmah prvu pesmu da preslušate, ako vam se to dopadne, slušajte dalje. Pesma se zove E Parole i tu je gostovala neka R&B pevačica Ellen DFK. Tako je, tako su ju potpisali. Ali nije ona pesma Parole, nije. Parole. Jako je, mislim, to je jedna od pesama na albumu koja nije instrumental, pošto imaju dosta instrumentala, i stvarno je super, ima taj neki, što si ti rekla, folk, ili kako si već rekla kad sam ja slušao danas. Aha. Ima tu svašta, mislim, generalno je muzika... dosta je drugačije od stvari koje je Šone do sada jeste, preporučivo. Jeste, ali... Šone izašao iz satanizma. Ovo je privremeni izlaz, kaj da tako kažem. Već sledeća epizoda pričamo o bendu koji se zove Lord Dying.
Da, ti, ne to možeš, ti ne možeš, ti ne... Terminalno. Jesi ti sa Satanom neki ugovor potpisao da moraš u svakom popkastu jedan... Svaki drugi. Svaki drugi. Ko Sky Show Time, evo ti što ono, koliko meseci. Ovo je prvi put da Satana ne može da izađe iz ugovora. A čekaj, reci mi, da se vratimo na ovo, na ovo što nije satanistički, dakle, ko je fazon? E, slušaj, fazon je jako zanimljiv, zato što ovaj lik opsednut 70. godinama i opsednut je italijanskim filmovima o mafiji i kriminalu i on je hteo da napravi album koji bi mogao da se pušta u jednom takvom soundtrack filmu. Soundtrack. Da, da. I sad, ti tu imaš i diska, Italo diska i ovaj, tih nekih džeza, baš je onako funka, baš je svašta nešto Fuzija. Tu stavio. Ili ima elektronike neke kao 70-ih? Nema, pa mislim, elektronike. Ima gomile instrumenta najrazličitijih i nekih... Jako je uzbudljive su pesme. Jeste, imaš pesme koje su onako bukvalno e, ovo stvarno bi moglo da bude u nekom filmu koji gledaš. Malo je onako na momente i kičarasto, ne znam kako da objasnim, malo je kao pretero u svemu tome. Vjerovatno sa namerom. Da, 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 vidiš da je to svesno uradio. Kao da smo zajedno slušali. Vi živite zajedno. Ali da znači svi za ruke. Tebe je ranije Maš otkrivao, sad je Nenad otkriva muziku. Pa ćeš da slušamo Basolino. Basolino. Znači, baš je neki omaž zvučni hteo da napravi svemu tome i mislim i omot albuma je u tom fazonu, onako baš je sveden i retro i skroz je sve uklopio. I meni je baš jako zanimljivo, znači pustio sam album i samo se vrteo, ono ne znam koliko puta sam ga preslušao u poslednjih, ono, on je izašao tipa početku marta, ovaj, slušao sam ga protekli 20-ak dana, stvarno je onako ovaj, zanimljiv album i zabavan, zato što imaš to i neke pesme gde ima vokala i neke pesme gde nema vokala, gde je ovaj... gde su samo instrumentali, ali vidiš da su mnogo dobri muzičari angažovani, gde ono baš, mislim, nije funk ono ala Željko Mitrović, ono iživljavanje, nego ljudi znaju šta rade stvarno. Ko bi rekao? Tako da je meni baš i onako, dosta mi je leglo, zato što ti baš onako vrati, mislim, mi smo te neke generacije gde smo malo i gledali te italijanske krimi serije i filmove i baš me vrati malo i u taj period onako nostalgično. Tako da eto, to je preporuka, krenite od te pesme, mislim ta pesma je onako baš hit na prvu loptu zato što ima catchy melodije i catchy refren i sve je onako baš lepo osmišljeno i komponovano, tako da mislim ako vam se ona svidi, slušajte dalje, zove se pesma E parole, a čovjek se zove Basolino. Sve si me podsjetio kad kažeš kako je ta muzika, kako bi se super uklopila u neke filmove serije, naš drugar Dušan Bulić mi je pre nekog vremena davno mi je rekao i koliko mi se to zapravo bilo čudno i koliko mi se zapravo posle dopala ta rečenica, nešto smo pričali o muzici i rekao kao jesi ti provalio pesmu od Olivere Katarine, ono šuma dio, seno, slama, seno, kao ta pesma je kao da je iz nekog Tarantinovog to filma. To je fenomenalna pesma. Ja kao šta pričaš, kao ne obrati pažnju, ja pustim, ta pesma je bukvalno Tarantino 1/1 i meni je krivo, iako Tarantino ovo gleda, molim te obrati pažnju, jer snima je, mislim, samo još jedan film tokom svoje karijere. Ta pesma je mimo vremena, mimo svega. Ali kako to, počinje ona, znači, bukvalno vidiš Umu Turman kako ulazi u kola i kreće negde u daljinu i čuješ tu muziku. Taj uvrstiti, on je već maznuo jednu, je li tako, ima ona surf verzija Vranjanke. Aha, Miss Irlov, da. Ima, da. Da, a pritom ima i ona, mislim da na YouTube-u postoji taj spot da ona uživo kao to peva i ta, kako ona izgleda u tom spotu i frizura njena i cela ta estetika i to iz tog perioda, fantastično. Ne, ja sam kao klinac znao za nju i to je neka legenda, ja mislim to je neka narodna muzika, nisam se nešto mnogo ni udubljivo i kad ovu pesmu čuješ, ova pesma danas zvuči super, ali bukvalno je 1/1 soundtrack Tarantinovog filma. E, a ja bih pričao o jednoj pesmi koja je izašla pre nekoliko dana. U pitanju je saradnje dvoje ljudi koje poznajem i vi ih poznajete. Ja mislim, Marko Nastić i Jana Ćurčin sad spremaju album. Zajednički album, što sam čuo, on mi to rekao još pre skoro godinu dana kad je bila na njegova žurka, kad smo i otišli na tu žurku i baš mi tada rekao spremam album sa Anom Ćurčin, što meni bilo onako malo nespojevo u prvi mah, jer nekako njena muzika i njegova muzika nešto što onako nije nešto što bi spojio
u prvi mah, ali sam onda shvatio koliko bi zapravo to moglo da bude dobro, jer nekako ja sam... Baš kontrasti mogu da budu baš kontrasti, sad ja opet moram da kažem, ja sam jako subjektivan, ja sam s njim išao u isto odeljenje u osnovnoj školi, znam ga maltene celog života, nju poznajem skoro 10 godina, tako da u startu nekako sam jako želeo da mi se to dopadne, ali ova pesma koja je izašla, a zove se It Took Me So Long, je fenomenalna i nekako kao da su baš dobar kompromis napravili da je muzika malo mekša, odnosno na neku muziku koju on radi, koju on pušta, opet njen vokal je malo nekako tvrđi, odnosno na njenu neku muziku i to je zaista ovako jedan hit koji može da bude hit i ono što je meni bila prva asocijacija, ali opet ovo kažem krajnje laički, meni to jako i njen vokal u toj pesmi dosta me podsjeća na Rosin Murphy i malo mi čitav vibe te pesme zvuči kao nešto što bi možda ona mogla da uradi, sad opet nadam se da ih nisam uvredio, sad ono, obojeva gledaju ono, kome bre, hvati se ono, javi se i Rosin Murphy, da, kjevaš je Rosin Murphy, da. Ali u svakom slučaju, dakle, to je neko moja laička asocijacija, jako dobra pesma, obratite pažnju, zaista pesma koja može da postane hit, oni su toliko tu dobra kombinacija i jedva čekam, biće to zanimljivo, da. Biće to zanimljivo, on je meni puštao neke pesme još kad su bili u nekoj demo fazi i to je dobro zvučalo, oni su to radili jako dugo, ne znam, 2-3 godine oni rade na tom albumu, ako ne i više. Tako da ne znam tačno koji je datum kada će izaći ceo album, ali evo za sada na Spotify i Deezeru imate ovu jednu pesmu, obratite pažnju na nju. Cool. Viktore, šta je Maša slušala? Maša je slušala svašta, ali dobio sam preporuku ovaj put od jednog od gledalaca podcasta. Hvala Nebojši, preporučio mi je album Kendricka Lamara, novi album, mislim novi, star je 2 godine, ali eto, ja nisam ispratio. On je, ako se sećate, imao, prethodni njegov album je bio baš onako veliki i, kako se to kaže, uspeh i kod publike i kod kritike, i posle toga je imao praktično neku kreativnu blokadu, malo verovatno i praćenu uspehom tog albuma i kao kuda dalje od ovoga. I 5 godina nije imao nikakav album, da bi izbacio ovo 2022. i ovo mu je opet kidalica od albuma. Čekaj, pričaj, ovo je Mr. Morale and the Big Steppers, taj album. Da, to je možda najbolji rap album ikada, ako mene pitaš. E, pa eto, da. Okay. Ne moguće da ti tek sad slušao to? Pa ne, zato što ja nisam ni prethodni album toliko, ne znam koliko se sećate, pričali smo već možda baš o albumu Damn ili ne znam ja. Da li znam, si ti jedan put rekao da ti je on previše agresivan, da ne može da ga stvariš. Previše mi je agresivan i ne prije mi njegova boja glasa neki put. Malo mi je nešto to nje onjkavo previše, što kao kapiram da je problem do mene, očigledno kao čovjek zna šta radi, ali ovaj mi je album nekako više legao, iako je i dalje vrlo haotičan album, znači ima opet svakakvih uzora tu i ubacivanja svega i svačega, semplovanja svega i svačega, jer na prethodnom beše bio semplovao nešto od slovenačkog benda. Ne znam sad. Da, mislim da je tu bilo. Ja sam baš slabo slušala. Ali koliko on tekstova ima na svim... Pa da. Znači, da, ja sam probao da neke njegove tekstove malo pročitam, onako da čitaš zbirku priča, mislim, ono, baš imaš ozbiljno i toliko su mu jaki tekstovi, mislim, baš je potrebno svaki da onako vrlo duboko analiziraš. Ovde je sada... Eko, mene je to zamaralo, da budem iskrena, mislim, kao toliko reči, toliko toga kaže, ništa nisam stiga da čujem i onda kao samo neka brzina... Ali mi ovde nekako, ne znam zašto mi je, iako je to muzički i dalje vrlo onako intenzivno i haotično i sve, ali mi je ovaj bolje legao od Demni i uspeo sam kao da ga ono nekako preslušam celog i super su mi svi ti sada. Mislim, sad ću možda se vratim i unazad, pa mi možda i ovi, možda sam ja sazreo. Ima ona pesma, sad pokušam da nađem, da li možda We Cry Together, ne znam kako se zove kada on i devojka se svađaju. Jeste. Ono je toliko dobro, kao scena iz nekog filma, kao da glume momak i devojka koji su u vezi, koji se svađaju, koji su pred nekim raskidom. Ovaj album je, koliko sam shvatio, njegova ta introspekcija malo i kao borba sa verovatno i depresijom i sa svim ostalim stvarima. Ima dosta nekog isto kritike samog sebe zbog neverstva, zbog ne znam nija čega i zbog toga što je kao da li je loš otac ili ne, mislim po njegovom viđenju.
umeđu vremenu, između ova dva albuma je postao otac, pa verovatno i to uticalo na to kao da drugačije gleda sebe. Ne znam, eto, baš sam zahvalan. Volim kad mi gledaoci preporuče nešto ovaj, što mi se svidi, baš i volim što nam preporučuju stalno stvari, ja često to gledam, ovo mi je baš, hvala opet Nebojši što je preporučio ovo, a drugi album kojim sam preslušao, a to je Zbog Maše, izašao je konačno ceo album od Beyoncé, sad ću ja kao ti sa Black Keysima, već sam pričao o Beyoncé, ali evo sad je izašao ceo teaser. Album. Bilo je dosta, sećate se, već smo pominjali kritika na njen račun kao kako ona sme sada da ulazi u country muziku i ja moram da kažem, sem par pesama koje su očigledno country, ja izgleda ne znam šta je country. Znači country verovatno, ja što ga ne slušam i meni je to nekako u glavi banjo i da, neko arlaukanje. Mislim, znači, očigledno kao bojština neka koja Cut and I Joe. Ali dobro, jeste folki, samo ima malo, ali mnogo je više... To je onako stilizovano, da, dosta. Jer je mnogo više folki... Pa to sam teo da kažem. To je ono što je ona pre radila. Ne, naravno da jeste, ali da je neko sada rekao da ništa nisu rekli, kao evo ga novi Beyoncé album, ja teško da bi primetio, mislim osim u tih par pesama koje su očigledno country, teško da bi primetio, znači ovde je sve što je... country, po meni, da u većini pesama imaš akustičnu gitaru koja se čuje. Ja ne znam sada, možda ja imam pogrešno shvatanje znači, country-a. Znači, nije ni banjo iz Deliverance kada oni svira početku filma. Nije. A kako nije. Ti se čini obrada Julie? E, teo sam baš da pričamo o tome, pošto je to možda najonako kontroverznija, ne znam ja kako... kako ali dobro, ona je, pazi, se ukoražila da kao obradi... Dolly Parton, ali s druge strane Dolly Parton je vrlo javno, čim je izašao prvi single, ovaj Texas Hold'em, kako se zove, da. Je okačila u fazonu, ovo je super stvar, nemojte kenjati. Dolly Parton se oglašava na albumu samom, kao intro za Jolene, gde Dolly Parton pozdravlja Beyoncé i kaže... Znam za onu tvoju pesmu, sad sam zaboravio, Becky with the straight hair ili tako nešto. Dobro. Mislim da znam i ja jednu takvu devojku misleći na Jolene, jel? Pošto je to, jel? A da, ovo je sa Lemonade da, albuma da, kad da. Je pričalo o prevari. Kad je prevario, ajde. Jolene, originalna Jolene. Znači, Beyoncé je uradila jednu stvar, nije klasična obrada, nije samo nije. Kao otpevala pesmu onako kako jeste sa liriksima, jel tako? Koji, dodala je malo svoje. Pa ne da je dodala, nego je izmenila pesmu. Znači, suštinu, da. U originalnoj pesmi devojka koja peva, Dolly Parton, je nekako puna strahopoštovanja prema Jolene i u fazonu je... I malo je moli, kao aj please, on ostavi ga. Ne malo, nego vrlo je u fazonu. Vrlo je, ja znam te. Da ti, Jolene, možeš da uzmeš mog lika ovako. Ali možda uzmeš i druge, tako da ako možeš uzmi druge, ostavi mi, meni mogu. Da, da, ja znam da ja nemam šanse protiv te. Malo je onako... Naš, poražavajuće malo. Da. Malo da. Je više tu ona žrtva, a... Ja sam posle čitao malo o originalnoj verziji, pošto niz, mislim, znam samo to da je Maša mrzi tu pesmu. Eto, to je... Ovaj... Ja, znaš da je Jolene i My Heart Will Go On napisala bukvalno u istom danu Dolly Parton? S tim što Jolene, ne znam za My Heart Will Go On, mislim u kom je raspoloženju bila, ali Jolene je po njenim rečima nastala više kao... interna fora između nje i njenog muža, jer je u tom periodu njen muž ne da je bacio oko on na tu neku devojku, nego je ta devojka bacila oko na njega. Aha. A ta devojka je neka šalterska službenica, bila tamo gde su njih dvoje išli, gde su imali račun. I ona je primetila svaki put kad idu nešto da obavljaju bankarske transakcije, kako ta riba koja je kao neka boginja riba kako izgleda, kako je ekstra... Nije, izvini, molim te, I will always love you, a ne my heart will go on. Ja se izvinjavam, to je velika greška. A, da, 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 ovo je Celine, a ovo je Whitney, okej. Da, da. Šalteruša? Šalteruša, koja je dobra riba i... Ali super, ako je, Penelope super Cruz. Ako je Penelope Cruz, da, da, ali super ako je nju muž ubedio, ne gleda nju, ona mene gleda, ja sam baš super, ono, ja nju ne bih primetio. Ne znam da li ju je muž ubeđivao, ali ona je primetila da muž malo više ide u banku nego što imaju potrebe. Kao, imaš online. Ne, napravila je i ona foru kao u fazonu, pa nemamo mi toliko para, kao da se non stop ide u banku i kao, okej, nije se ništa desilo, međutim,
malo je stekla utisak da je Jolene, odnosno Šalteruša, kao nešto htela, da ona ne bi imala nikakve šanse pored nje, da. Jer kao ja sam, ono, niska sam, nemam neke noge, ova je bukvalno kao... bomba. Bomba, znaš, kao, bukvalno je Jolene iz pesme, sa nekom riđokoza, plamena, ne znam nija sad kakvi su svi opisi u pesmi, i nastala je pesma tako, kao, malo je ona zezala muža, kao, malo, mnogo mi ti ideš u banku, znaš. Ali... Sad se vraćamo na Beyoncé verziju, gde je Beyoncé u fazonu, ma šta ti meni, Jolene? Dođi vamo, Jolene. Dođi vamo, Jolene. Ajde, please, dođi da probaš da mi uzmeš muškarca, mamu li ti. Da, i to je, šta mi je zanimljiva stvar ovde. Nijedna ni druga pesma nema fokus muškarca. Nego muškarac je tu neki koji... Objekat. Objekat, da, mislim, a praktično. Ona, a čekaj, Beyoncé u pesmi ima moment gde govori I will stand by him, he will stand by me. I to je kao ono crescendo pesme neko... Pa jeste, ali opet inspirisano time što je Jay-Z prevario, mislim, svi znamo za album, ili tako, Lemonade, koji je inspirisan, ne znam, brojnim aferama njegovim, koliko ja se sećam. Tako da, čudno mi je to kurčenje, malo, i čudno mi je to... Misliš da nije svojim životom dokazala da može tako da se postavi? Ma ne, ona može, sigurno, mislim, ona je Beyoncé, sve je to okej. Okay, ali... A da, nego je samo problem što kao se abolira krivica muškarca. E da, taj deo mi je čudan. Znaš, kao i u originalnoj verziji Jolene ti moliš ribu da ti ne uzme muža, kao da je ovaj debil koji kao ako ova krene, samo dođeš i uzmeš ga. On nema reč, razumeš? Što je, kad pročitam šta je Dolly rekla o toj pesmi, ona je to tako shvatila, da njen muškarac, pored takve lepote, pored takve neke zanosne, ne može da odoli. On, znaš, kao, ona nije taj lik koja će uspeti da zadrži muškarac. Da, dobro, mi smo... Onda zasnivaš sve na tome da je neko dobra riba ili nije, mislim, kao, ako je neko bolja riba od mene, moj muž ode, jebi ga. Pa, dobra riba i dobra šalteruša. Mi smo kao neke životinjice, samo instinkt i to. Dobro, ta pesma, kad je ona to napisala, pre koliko godina? Pa, davno. Evo se ti kaže My Heart, ma, davno, bre, okay. A šta mi je sa My Heart? Pa dobro, nema veze. Ne, hoću kažem da je tad možda zaista nekako nisu dobacivali... 74. Do tog osnaživanja žena gde danas može, da se zaista tako možda banalizovalo. Pa jeste, ali onda dođeš u 2024. u Beyoncé koja je kao i prevarena žena i imala album o tome i sad obrađuje Jolene i opet se svodi na njih dve. Eto, to mi je, ne mogu da kažem, mislim, nije loša obrada. Samo je poruka pesme, stalno me to kopka malo, opet je žena prema ženi, ovaj put kao nije snishodljiva, nije puna strahopoštovanja, nego je ono... Fajterski raspoložen, ali opet se ignoriše muškarac i to mi je čudno, eto, ajde samo tako da kažem. Što je meni najčudnije, što je meni, ja nisam slušao novi album Beyoncé, original pesmu Jolene ne volim nešto previše, suviše neko delo je veselkasto ako je takva tematika, nešto mi nikad nije legla, ali meni je još čudnije što je meni ubedljivo najbolja verzija te pesme White Stripes. Aha, koji je Jack White koji to peva. Mislim da ima više verzija, ali ima na verzija Dolan Glastonbury-u, Dan je još uvek, to vidite na YouTube-u. To je pesma gde delo je kao da on iznosi svoju neku priču, on se raspada, on sa njemu zaigra glas na kraju te pesme. Mislim, to je toliko moćan nastup da nekako nisam čuo kako Beyoncé zvuči, ali mogu blanko da kažem da nije bolje od White Stripes-a. Nije bolje od White Stripes-a. Nije loša, ali nije bolje. White Stripes je najbolje. Ja bih samo dodala i dueta Miley Cyrus, koju iskreno ja sam očekivala. To mi je onako kao mogu da čujem dosta country-a tu. Jeste, okay. To je jedan kroz jedan country, nego sam samo očekivala kada spojiš sad te dve aždaje od pevačica i energija i svega talenata, da će tu sad da bude neka ono ludnica. Ali ovo je više neka letnja pesma, tako mi je. Ovo mi je neko kao raspevavanje. Pa dobro, da. Malo pevam ja, malo pevaš ti, mi zapevamo i volimo se. Ovo je pesma za ukolima. To je kao kad imaš u filmu Penelope Cruz i Scarlett Johansson. Često se desi to da budu velike imena, ali da ne bude rezultat nešto posebno. Malo delo je da su se zezale i da nije uopšte ni namera bila. Cool je country, ne mogu da izgovorim, preziram deminutive, ali cool je country pesmica. Znaš, očekivao si jebote sad taj duet, ono, pomeriće. A da li ste ispratili možda slučajno, mislim, pošto je bilo ovih dana na Twitteru baš veliko zezanje oko toga, ima obradu Blackbird od Paula McCartneya.
koju je on napisao, ne znam, tipa, da li 69 ili tako nešto, kao podrška borbi za, za građanska prava crnačke manjine u Americi. A to bilo nešto pomukano nekom devojčicom afroamerikankom? Pa da, ima cijela priča, mislim, to je kao, ja ne znam iskreno, mislim, znam za pesmu naravno, ali nisam nikad istraživao dublje značenje, i sad sam malo pročitao o tome, i kao to je opšte poznato da je on to i u tom trenutku rekao, i poslije toga kao stal pričao o tome kako mu je bilo drago da eto, barem na neki način doprinese njihovoj borbi, i kao vrlo jasno je u pesmi Blackbird, ne znam, nije, ima i oslobađanje i sve. I, ovaj, kako se zove, sad je pohvalio Beyoncé, što je kao... Vidjela sam. Ta obrada je onako jedan kroz jedan. Nisu menjene nikakve reči posebne, ja mislim. I samo je dobila pohvalu od njega na Twitteru ili ne znam nija gde. Gde u komentarima se javlja jedan lik, odnosno kao reply Sir Paul McCartney-u. Sir Paul. Ne mu kaže kao... Pa ne znam, nisam ja tako shvatio tu pesmu kao u fazonu da ima tih rasnih nota. Ja mislim da sve rase mogu da uživaju u tome podjednako, i kao nije mi ovo kao neka pesma koja govori o tome. I krenulo je toliko sprdanje da je to vrhunac interneta, da imaš lika koji objašnjava Paulu McCartneyu da pesma Beatlesa nije o onome. Sve oni htjeli da kažu. Kao... Ne znam, druže, to je tvoje mišljenje. Cijelog života pogrešno slušati ovu pesmu. Ako ja mogu da imam moje mišljenje. To mi je toliko bilo smešno. To je stvarno vrhunac interneta. Jeste, da. To je kao kad je oni lik prišao Buzz Aldrinu da ga... Može da se kaže samo ovo. Kao kad je oni lik prišao Buzz Aldrinu da ga napada, što je lago da je bio na Mesecu. Da. Nije ga je nabao. Tako bi ovdje bilo super da ga Paul McCartney nabode. Volio bih to da vidim. Ne, mislim, on nije Paul McCartney odgovorio ovaj, ništa ovom liku. Mislim, svako ima pravo na svoje mišljenje. Da, meni je malo bilo zanimljivo koliko se je dilo, mislim, nisam toliko ispratila sve, ali videla sam da su ljudi u fazonu onako baš kritički bili nastrojeni prema tome što je ona ipak izabrala da obradi country kao muzički pravac. Country appropriation. Country, da, jer kao šta je sad sa ovim, ja da kao uradim, to bio bi kao... ona apropriacija, da. Crnačke kulture, a sada kao ovo kad ti radiš... Dorali kao... belci rade i jazz i blues i rap, naravno, mislim. Naravno. Tako da, prvo mi je to bilo, drugo, taj komentar je nekako, cijela priča došla nedugo nakon što je Jay-Z dodeli nagrada sa ovom njihovom čerkom, Blue Ivy, stajao i pričao za Grammy-e, i kao bi u fazonu dobili ste nagrade, kao ćutite, a postoji neko ko nije dobio kao greatest of all time ili najbolji album godine, na primjer, a kao sve ostale je dobila, jer vam to kao nije čudno. I onda sada to nekako deluje kao malo uvertira za ovo što će sad da se desi sa njenim albumom koji je kao country, potpuno drugačiji, koji bi sad trebao da bude greatest album of the year, the best album of the year. Pa dobro, ali nije najbolji Beyoncé album. Pa nije. Okay. Ne znam da li je nekako... Preporučuješ ljudima? Ne, okej je album, ali mislim, možda je samo, ima tih slabih, kako bih rekao, po meni su slabe te ultra country pesme, ovaj Texas Hold'em je katastrofa totalna, i ovo sa Miley mi je onako, znaš, kao bespotrebno je. Neka Mother ili tako nešto. Takozvani filleri. Da, ima neka Mother i još neke... Pa ne, ima album ima masu pesama. Ne, nego ta Mother ali... da je kao pesmetina, to. A ne mogu sad da se setim. Dobro, okej. Okay. Nenade, ti si imao te neke tvoje metalce? Ne, to ću sljedeći put pričati. Sljedeći, okej. Okay. Pa smo gotovi s muzikom? Jedana epizoda bez satanizma. Slavi Srbiju. Prelazimo na kinu. Kaj je, ćeš se zbog ovoga? Najva? Molimo. Muzika. Au, morat ćemo da kažemo, Boris, da ovo utišamo ove delove. Nije muzika, knjige. Knjige. Omašila si najavu. Pa zanela sam se. Knjige. Toliko želi opet da priča o Black Keys. Knjige. Okej, idemo. Ko počinje? Ko će prvi? Marko. Ja. Marko, dobro. Marko, Viktor. Ja ne. Vidi kako je odredila ovo. Pa da ide ovako, znaš, da bi kadro se menjalo. Jasno, sve ima smisla.
Pričao sam ovde pre možda dva podcasta kako sam poručio, pričao sam generalno kako imam probleme sa poručivanjem knjiga. Kako... Pričat ću ja o tome malo, da, jeste, malo kasnije. Kao na carini ili? Ne na carini, u porodici, konkretno sa suprugom. A to previše poručuješ, okej. Okay. Ali rekao sam, to što ti ćeš kasnije tome pričati, ali sam samo rekao Jasmini, samo ti kažem, Nenad je danas naručio 14 knjiga. Ali nije mnogo pomoglo. Nije mnogo pomoglo. Ne uredi, a? To je kao ono u školi, dobio sam keca, ali ovi dobio tri keca pored mene, znaš, gori džak. To hoćeš da kažeš, nisam ja još najgori, pogledaj njega. Mogla si imaš i luđeg muža, jest. Ali da, nije mnogo pomoglo. U svakom slučaju, rekao sam kako sam pre nekog vremena kupio pet knjiga Blum izdavaštva koji su imali neki popust i pročito sam jednu, polako, idemo jednu po jednu. Pitanju je knjiga koja se zove Božićni oratorijum, švedski pisac Jeram Tunström. Jeram Tunström, ne znam da li znaš, Viktor, da se Jeran piše Goran sa dva na O. To ja nisam znao. Znao sam to. Ali meni to baš eksplodirao mi mozak. Znači, kako je rekao, kao ja sam to studirao, šta mi pričaš? Ne, ne, ja sam u fazonu, sad ću da kažem, Viktor, ovo sigurno nije ukapirao da se tako... Znači, G, O, sa dve tačkice, R, An, to je Jeran. Mi bi rekli Goran, Goksi. Göran. Ja bih rekao Göran. Göran, to bi vrlo bilo na nemačkom. E... knjiga je jako dobra. Jako je dobra knjiga. Kaže izdavač ovde da je ovo neki kultni švedski roman, mada ja izdavačima ne verujem previše. Oni to mnogo hvale, da. Mnogi svaku knjigu koju objave bude remek delo, najkultnija knjiga ikad napisana. Kultno remek delo. Kultno remek delo koje svako mora da pročita, ali stvarno treba da je pročitate. Ova knjiga je jako dobra. Ona je napisana u 80. godina i ona opisuje... tri generacije jedne porodice, odnosno, ako ćemo baš da cepidlačimo, dve i po generacije jedne porodice. Da, to baš menja. Pa menja zato što manje fokus, manje godin obrađuje, to jest, narator je treći taj generacije, dakle unuk, i knjiga počinje nekih 60-ih, 70-ih godina, gde on dolazi u to neko malo mesto gde su živjeli njegovi deda, baba, otac, majka, i on tu dolazi i kako se knjiga zove Božićni oratorijum, on dolazi tu da postavi to Bahovo delo. I to delo igra jako važnu ulogu, i zato se knjiga i tako zove, kroz čitavu sudbinu njegove porodice ona ima neku bitnu ulogu, konkretno ključni detalj koji se, da, i dakle on dolazi tu u to mesto i gde vidimo da je on već neka poznata osoba i tu ima taj zanimljiv moment gde on priča s nekim lokalcima i imaš taj, tu scenu koju smo možda nekad i mi imali, to kad te neko pita, kao vidio sam te na TV-u, kao ti si tu na TV-u, kako je to biti na TV-u i slično, tako da vidiš da njega lokalci uvažavaju, a on tu dolazi posle mnogo vremena i zapravo mi onda idemo dalje s pričom da pratimo sudbinu njegovog dede, bake i roditelja, a ključna situacija u toj knjizi koja se odnosi na ovo delo je što je njegova baka spremala godinama sa ljudima iz tog mesta, trebalo da izvedu to delo. I na dan kad je išla, ja mislim baš da izvede to delo prvi put zvanično ili na neku probu pred kraj, desila se tragedija, ona je poginula. I to je poginula na jedan jako bizaran način. Njen muž je kupio neki nov bicikl i taj bicikl kad se ona spuštala, otkazao je, to je spao je lanac i ona izgubila kontrolu nad tim biciklom i kako je bila na nekoj nizbrdici, ona se zakucala u neko krdo krava koje su u panici nju izgazile i ona je tako poginula. I to ovako baš jedan jako potresni bizarna smrt. Nisam nikad o tome razmišljao ako se zakucaš u krave da mogu one da te ubiju, ali realno mogu. Pa ona to shvatio kao napad. Pa ja sam se onda i šokirala kad si mi rekao da je čovek od trčanja riknuo. Mislim, ja nisam znala da to može. A bez krava, znači samo mu je stalo srce. Ne, kao tih bizarnih smrti, kao nikad čula. To nije toliko. Mislim, ovo s kravama je... Jeste, znači ne treba se baviti ni trčanjem, ni voziti bicikl. Znači, i izbegavaj krave. Ne treba nikad iz kuće izlaziti. To je poenta ove knjige. Uglavnom, taj događaj zapravo je presudna scena i presudan događaj u životu cele te porodice, jer on ključno utiče i na njenog muža i na njegovu decu, a indirektno i na unuke, jer nakon toga njen muž upada u depresiju i on shvata da ne može više da obrađuje tu zemlju i on sa svoje dvoje male dece odlazi u jedno malo mesto. Ne može više gledati te krave. Ne može gledati te krave. Tako da mi pratimo...
Više likova i više epoha. Uglavnom pratimo tu neku priču koja se dešava 30. godina pred Drugi svetski rat, gde mi paralelno pratimo, dakle, njenog muža, malkice se vraćamo i njegov odnos sa njegovom ženom, pratimo dalje šta se s njim dešava i on ne može da se pomeri s tim da njegove žene više nema i on, njemu se ona priviđa vrlo često i on dalje s njom komunicira. A isto tako, u jednom momentu, to je isto zanimljiv deo gde on počinje da se dopisuje sa jednom ženom sa Novog Zelanda. I to je baš zanimljivo obrađeno koliko i on i ona, pogotovo ona je neka jako usamljena žena na Novom Zelandu koja živi sa nekim bratom koji je nasilnik, koja je otprilike... Izvini, kako su došli u kontakt? Preko nekih radioamatera oni su došli u kontakt, on odlazi kod nekog svog prijatelja koji ima neki radioprijemnik, oni to nešto hvataju signal i oni nekako razmene adrese. Taj deo baš mislim da ničak najbolje objašnjen kako on baš njenu adresu uzeli, što onda ne pričaju preko radija, nego pišu pisma koje putuju po nekoliko meseci, pa ona njemu odgovara, on tek uči engleski s pomoć rečnika, piše. Pa, ili su samo usamljeni ljudi, jako, mislim, koliko nekako i danas mi imamo lakše sredstvo komunikacije, koliko je nekad sve to bilo jako teško, ali ovdje je zanimljivo to kako je obrađeno, koliko je nekad lakše nekom potpunom strancu reći neke stvari iz svog života i svoje duboke intime koje nikad u životu ne bi rekao svom komši i svom prijatelju i koliko i on njoj govori neke stvari vezane za kako se on trenutno osjeća i koliko mu nedostaje. A još lakše je napisati nego ovaj reći. Moguće, pogotovo što znaš, pazi, to su neke 30. godine, to je zaista delovalo kao da sad imaš nekoga na Marsu, mislim, koliko je Novi Zeland daleko od Švedske. Nemoj ti Mars da meša. Da, ti ćeš pre doći do Marsa nego ovi do Novog Zelanda, tako da tu pratimo negdje njihov odnos, to koliko su njih dvoje usamljeni, koliko tu negdje komuniciraju, a dalje pratimo i njegovog sina, odnosno oca ovog naratora, i to je opet neka jako zanimljiva priča o odrastanju. On je tu u nekom predpubertetskom periodu i pratimo sad njegov odnos sa prijateljima, neke njegove prve ljubavi, tako da knjiga skače ovako sa jednog na drugi lik, na momente onako treba malo da se pohvata šta se tu dešava i kad dođe sve na svoje, nekako kao neki mozaik, kako čitaš, tako ti se kroz neke scene otkrivaju neki događaj i neki likovi, pritom i stil je na moment onako jako lep, pitak na momente, on menja ugao gledanja, menja ugao ko je narator. I ima jedan jako zanimljiv deo koji onako mi je delovalo čudno, kao što je sad ovo radio, što negdje na sredini knjige, nekih 20, ako ne i više strana, on nas obaveštava o dešavanjima tako što mi zapravo čitamo pisma koja čovjek piše svom sinu od nekoliko godina koga ne viđe. I to je neka vrsta pisama ili dnevnika koje obrađuju period od nekoliko mjeseci gdje mi kroz ta pisma vidimo koliko, šta se s njim dešava i kakav je on neki nervni slom doživeo i šta je uradio zbog tog nervnog sloma, sad da ne otkrivam. Tako da vrlo je zanimljivo kako menja i način pisanja. Likovi su jako dobri i knjiga jeste onako malo teška, to jesu teške neke sudbine, dakle nije knjiga koja ćete biti nasmijani i veseli, ali opet meni, vidio sam neke komentare ljudi koji su čitali kako ih je jako potresla knjiga, kako više nikad ne bi mogli da je čitaju, meni stvarno ovako baš ima nekih fenomenalnih scena, nekih fenomenalnih dijaloga, ima taj jedan jako dobar deo pred kraj, mislim nije sad nešto bitno da ću da otkrijem, ali taj jedan super moment gde ovaj sin odlazi na kraju na Novi Zeland da vidi sad tu ženu s kojom se njegov otac dopisivao i on koji sretne nekog čovjeka koji je bio u ratu, u Drugom svjetskom ratu, to je nekih 50, početkom 50 se sad taj deo dešava, gde ovi čovjek je, nema nogu i on je bio dobrovoljac i on onako zgađen ga pita, odakle si ti iz Švedske, a kao vi šta, neutralni, niste ratovali, kreće da ga napada, evo ja sam izgubio nogu, moji prijatelji su ginuli, pola ljudi u ovom selu su bili dobrovoljci, a vi Šveđani, ovi i ono, da on njemu kaže na momentu, pa dobro, nemoj mene da kriviš za to, kao ja stvarno, ne mogu ja da utičem na to što je moja zemlja odlučila da se ne bori. A čekaj, to sam teo te pitam, baš da li obrađuje, koji period 20. veka obrađuje? Pa, taj početak kad ova žena gine na biciklu i tih narednih nekoliko godina, to su neke 30. To je 39. Okay. 36. 7. 8. Dobro. Onda opisuje neke 50. I onda ovi deo gde se ovi vraća u to mesto, to su vratno neke 70. Recimo, ali taj deo za tog unuka koji jeste narator, tu negde najmanje obrađujemo. Više je... Pitao sam te jer mislio sam da li obrađuje i Prvi svjetski rat, jer ja mislim da su Šveđani jedni od retkih koji su bili neutralni i u Prvom i u Drugom. Pa mi je to bilo... Neko će reći kukavice, neko će reći... Dva put izdali. Da, neko će reći kukavice, neko će reći pa možda nisu loše prošli.
Pa da, to kad sam bio u Švedsku, kad sam shvatio da su oni posljednji put ratovali, da li sa Rusima, ali nešto u 17. veku, ne znam, sad možda sam lupio, ali neka je cifra da oni baš vekovima nisu ratovali uopšte. Tako da, zaista velika preporuka, treba da se čovjek tovi knjizi malo posveti, treba da, onako, da uđe malo u likove, u te odnose, da sad shvati ko je tu sad čiji brat, koji čiji je otac, koji je tu čiji komšija i slično. Nekako, kao Vreme smrti. Pa kao Vreme smrti, ovdje nije loše što ovdje na ovim zadnjim koricama piše ukratko koja je priča, koje su likovi, pa sam ja u početku morao malo da gledam. Ovo je otac, ovo je njegov sina, ovo je znači njegova sestra, ovo je moja žena i slično, tako da je malo zahtjevno zbog broja likova, ali ja sam baš uživao u ovoj knjizi, nekako jako mi prilode čitam, pogotovo nekako kako čitaš knjigu, ona se onako otvara i ti slažeš taj neki mozaik i onda mi se desilo kad sam je završio da sam ponovo krenuo da čitam, ne baš od strane do strane, ali da sam prvih 100-150 strana onako malo preleteo, ne bih li sada sa ovom naknadnom pameću ponovo preleteo neke delove da vidim otprilike šta mi je promaklo prvi mah, jer nisam mislio da je možda dovoljno bitno, a zapravo tu vidiš nešto što se kasnije ima posljedicu nakon 20-30 godina. Mm-hmm. Tako da, stvarno velika preporuka, ja uopšte nisam čuo za ovog pisca, za ovog Gorana ili Jerana Tunstrema, ne znam da li imaš neku knjigu koja je kod nas prevedena, ali obratite pažnju i generalno ovo Blum izdavaštvo stvarno ima dosta nekih skandinavskih pisaca. Ti si pričao o Fosseu? Da, ja sam pričao o Fosseu, ja sam ih hteo i tu da kupim, ali nikako da je uzmem iz istog razloga kao ne znam više šta ću sa knjigama, tako da morao sam malo da se upoznam. Pazi, mogu ti pozivim kako sam putovao s njom, onako sam je dosta akao, baš sam je onako iskrivio, isprljio, jer sam je nosio i po aerodromu i po rancu i čitao sam i po nekim kafićima i parkovima, tako da je baš onako kao da je tri generacije čitalo, zapravo sam samo ja čitao nekoliko dana, ali stvarno velika preporuka. Cool. Mm-hmm. Dobro. Ko je sljedeći, Viktor? Da, nisam ništa pročitao, odmah ću da vam kažem. Ovo je knjiga koju sam pročitao više puta ove nedelje i prethodnih nedelja. Bumbu sam čitao i ovo je samo jedna od avanturi Bumbe koje sam čitao. Kad kažem čitao, mislim, knjiga je na holandskom. Ja ne znam holandski, ali ne zna ni Anja. I onda smo u fazonu, Maša i ja smo na istom kada sa njom, na istom nivou. Kao i Anja, kada je ova knjiga u pitanju. Mi ne razumemo, ne znamo o čemu se radi, samo gledamo Bumbu. Znači, imamo dosta knjiga za decu na srpskom. Znam, imamo i na srpskom neke lažete knjige. Dete. Ali ona iz nekog razloga mnogo voli baš ovu knjigu. Baš Bumbu. I Bumbu, imam nekoliko avantura Bumbe na holandskom. Čekaj, jel ti čitaš to što piše na holandskom? Ne, ja ne razumem holandski. E, ima pauka. Možda prva reč koju nauči Anja bude ono huden morhen. Ali jako je zanimljivo. Bumba je neverovatno inkluzivan. Znači, Bumba je, ovo je Bumba. Ovo je žuti je Bumba, ovo se zove Bumbalu. Ovaj crveni. Logično. Ne znam zašto su tako slične imena, da li malo je samo da konfuzno. Se vratim, znači ti sa našim gledalacima preporučuješ dečju knjigu na holandskom. Ne, ima Bumba ima i na srpskom, ja mislim. A, okay. Ja mislim da Bumba ima i na srpskom. Nisam siguran, ali mislim da je Bumba svetski poznat. Zove se isto Bumba. Da, ovo je, evo, mi imamo na holandskom, tako se desilo, tako se zalomilo. Jako je inkluzivan, jako je, iz nekog razloga deci je privlačno da vidi šta sve tu, na svakoj strani. Ti imaš gomilu dešavanja, plus imaš i ove varijante, da ti možeš i da otvoriš i da 3D. Vidiš. Jesi li ti otvorio nekada dečiju knjigu pre nego što si dobio dete? Pa nisam, pa zašto bi otvorio dečiju knjigu? Ja kad sam bio mali, bile su one deče knjige koje kad otvoriš, onda se kao 3D zamak. Yes. Ima i toga, yes. Ima i toga. Ali ovoga se ne sjećam kad smo mi bili mali, da možeš da otvoriš ovako i da tu ima nešto skriveno. Znači, gledao sam čak i neke, moji roditelji su sačuvali neke knjige kad sam ja bio mali, obične knjige. Znači, tekst, slike, nema ništa da se otvara, izvlači, savija i tako dalje. Ovo mi je jako napredno i jako zanimljivo. Šta, ti si je bilo ja ovo tebe, kad si bila mala? Ja tebe direktno obožavam. Ali gledaj, Bumba živi. Gledaj ovu magiju. Čekaj, sledeća strana se otvara, čini mi se. Jel, ima 3D? Naravno da ima. Ima tako. Ovako. Sve, sakrivalice su u pitanju. Znači, aha, ovde se iza žbuna sakrila. Evo, pročitaj kako se očita. Što tu piše? Ekelbon. Ekhorn, to je isto koji na narodinu. Ali mi se moraš to da kažeš ako malo... Merlin, to je... Ali ti pročitaš to detetu ili samo... Ne, ne čitam. Detetu na srpskom pričam. Detetu ne želim da mi dete nauči lažni holandski. Ne, to pitam je kod Albika, vas istripujete da stvarno čitate na holandskom, a ne, ona kao ja nemam ništa protiv kada bi ja znao holandski da čitam na holandski, ali ne znam holandski, to je baš ima dosta detalja. Treba ima to dosta, nenad, dosta detalja i jako je zbunjujuće ponekad, naprimjer imaš medveda, međutim medved je u suknji.
Znači, to je ženski medved koji ima i sina svog medvedića, ali gde je Ćale? Znači, ne, pa samohrani medved, samohrana medvedica koja je dovela svog medvedića ovde, vidite, kod Bumbe, da ga Bumba pričuva i razveseli. Bumba inače radi u cirkusu, ne znam da li sam vam rekao. Ne, ne, taj detalj se preskočio. Svi Bumbini drugari koji rade u cirkusu imaju na glavi mali cirkusku kapicu, da bi se razlikovao. Da se zna, da. Zato što, na primjer, imaš i Majmunče, on nije u cirkusu, ali je prijatelj. On ne radi u cirkusu. Ali posla u CV, pa možda bude nešto. Da, i vidiš kako su se svi zdali da raspolaže malo dete, onda su se igrali žmurke, pa onda njih traži. Kapiraš? Ovde je Bumba se sakrio u žbun. Onda se ovde sakrio Majmunče, vidiš? A Majmunče samo želi da bude prihvaćeno i da se igra s ljudima. Bolje pokazi gledalacima nego nama. Pa dobro, ali vidim da niste oduševljeni. Ne, ne. Ja sam... Pokušavam da vas uvučem u priču. Mene si uvuku skroz, ja ću to pročitati. Pa u stvari, oni rade isto što i ti i Maša. Znači, pokušavaju da zabave dete. Mi ceo dan zabavljamo dete. Zaplet knjige je što taj malo... medved, ne. Medvedić. Medvedić, da. Treba da ga zabave da bi majka otišla na piće. Da, s tim što majka je tu. Majka se tu vrzma i ona, mislim, nije ona u fazoru idem ja se provodim. Nego i njoj je teško da samoj kao samohranoj medvedici zabavlja dete po ceo dan, zato ga je dovela u cirkus. A Ćale video neku Jolin i bio u fazonu, idem ja ovamo, ti nema ne šanse. Znam, ne znam gde je Ćale, ja mislim da bi Saša Borojević poludeo kad bi ovo video. Znači, eksplodirao bi mu mozik. Da, pritom dovodiš malog medvedića tu da ga čuvaju pingvini i da ga čuvaju slonovi, znači potpuno druga rasa. Mm-hmm. Nema veze sa nema veze nije samo gender fluid, nego je i... Ovo je fluidno na sve strane. Pingvin je crnac, u stvari. Jeste, pingvin je crnac. Evo ga, pingvin je crnac. Zapamtit ću to za sledeći put kad budem čitao. Dobjašnjavaš, ajde. Ja sam, malo sam zauzet ovakvim knjigama. A su ga na kraju, ajde spojili knjigu, mislim da nam neće niko zameriti, jel su ga na kraju zabavili? Da, da, srećan otišao da spava u svoj krevetac, kao i Janja. Aha. Pa to je, da, to je relatable. Knjiga o vama u stvari, da. Vrlo je relatable i mi smo na kraju dana isto u ovakvom haosu kao i oni, sve stvari su na viš podu. Viš ima reč na nadu, mislio sam da piše ne nadu. Ne znam šta je na nadu. Na nadu, pa to je možda, mislim da je to... To je ime, a? Da. Aha, okej. Okay. Nanadu. Da, da. Upisat ću te tako. Bio, ti bi bio Nanadu, upisat vjerovatno. Upisat ću te tako. U Bumba univerzumu. Nenadu. Hteo sam da kažem, moja poenta je, stvarno ima mnogo dobrih dečijih knjiga. Ja to sad otkrivam jer, kao što ti moraš kažem, nisam čitao dečje knjige. Zašto bi čitao dečje knjige? Pa ne znam, nekad si imao dodir s nekim detetom pre nego što si imao svoje dete, pa si kao listo neku knjigu. Pa imao sam, ali ovako, kako bih rekao, samo... površno, znali smo se izviđenja, dobar dan i doviđenja. Ne diraš me, ne diram te. nisam čitao ni jednom detetu. Da, dobro. I ovo sada je... Pa dobro, novo iskustvo. Meni baš onako otvara neki novi univerzum. Mene inspiriše da napišem dečju knjigu. Znaš kakvih ima budalaština, moram da kažem, koje prolaze kao dečje knjige. Ne mislim na Bumbu. Bumba je budalaština u pozitivnom smislu. Dobro. Znači, jako je zabavan. Ali ima nekih potpuno, ne znam ni ja, kuda vode. Znaš, ma, nisu zabavni štancu, ni za decu, ni za roditelje, ja mislim. Da. Pa misli se često te dečje knjige i pišu da zaintrigiraju roditelje, da on kupi, jer misle će dete biti, ne znam, pametnije ako to pročita, da deca uopšte ne kapiraju to. To su Victor, knjige koje ja padaju da je... između dve stolice. Mm-hmm. Ja mislim da je ovo velika biznis prilika za tebe. Ma ne za mene, nego za sve. Za sve nas. Ali neki revenge, osveta Bumbe. Može, odlično. Ne znam kad je okej dete uvesti u akcijne revenge filmu. Revenge, sve te revenge filmova. Ti revenge, ti ćeš neke vanzemaljce. Ne znam, pa po Montessoriju kažu već od treće godine. Montessori. To je okej, okay, da. Dobro. Dobro, lepo, zaintrigirao si me sad za Bumbu. Malo sam se izvadio, nadam se. Eto ne, što ne, bilo je pokido zabavno. Pokido si. Ne, sad mi se baš ima treće dete da čitam, jer ja Bumbu nisam čitao ćerkama kad su bile male. Sad sam se zabrinuo da li Bumba ima na srpskom. Nisam, da, okej. Okay. Dobro, nema veze. Obratit ću pažnju. Okej. Okay. Prelazimo sad na ovu stranu stola. Ajde. Kad smo kod OCD. Ja imam da preporučim jednu super knjigu koju sam uzela takođe u Boulevard Booksu u Novom Sadu. Zove se Priručnik za čistačice, a spisateljica je Lucia Berlin. Jel treba da kažemo za Boulevard Books da ljudi ih malo pomognu sada pošto su imali krađu? Da, vi su skupili dosta para, ali da i dalje mislim da traje ta akcija. Da, što i mlađe su im pomogli. Imali su čabare, da. Pa jedan razlog što sam tela je to ovu, kao da skrenemo pažnju na Boulevard Books.
možemo ako ima taj link da se podrže, da je ostavimo u opisu videa. I to, a i odite kupite nešto tamo ako da, ste. Da, stvarno, prolazu ili ako ste u Novom Sadu. Ja sam bila, znači, kratko tamo na nekom snimanju i eto, za 15 minuta koliko sam stigla da pogledam stvari, izašla sam sa jedno 10 knjiga sigurno i nisam planirala, nešto su mi poklonili. Ej, to ću da kažem, Jasmin, isto. Ne moraš znači, da se kupila hvališ. Nešto nisam, nego nešto su mi poklonili, nešto sam i uzela i ova knjiga je... Nešto sam i ukrala. Pa, dobro, sad ajde. Ali većinu sam kupila. Nije greh ukrasti knjigu, tako kažem. Apsolutno nije. Ja u to duboko verem. Nego, šta sam tela... Zvuči sad kao da si to dosta radila u životu. Ok. Kao, uzela sam 10 knjiga, 3 sam čak platila. Neke moje kriminalne radnje iz prošlosti to i GSP. Ne pitajte. Tako je, tako. Je li savjeta da criminal... Dobro, znači ovako, ovo je zbirka njenih kratkih priča, pripovedaka i ono, ovo je neki žanr koji bi se sad popularno nazvao autofikcija. Znači, ona, i ni, dakle, priče nisu poslagane nekim, nekim jasnim redosledom, što više, ja sam u jednom trenutku krenula da random otvaram i da čitam, baš da vidim da li će da me radi i tako, i radi me i tako. Ono što, ja najviše volim takve knjige. Ono što je sad zanimljivo ovde, jeste da žena ima jedan izuzetno bogat privatni život, i težak, i uzbudljiv, i bogat. Dakle, ona je rođena na Aljasi, pa je provela dosta vremena po rudnicima po Americi, pa je onda živjela sa Kevom tokom rata u El Pasu, pa kad se Ćale vrati iz rata, onda su živjela onako kao neka privilegovana porodica u Čileu. A ona sama je za sebe imala tri braka, četiri sina, radila je i kao bibliotekarka, i čistačica, i medicinska sestra, i žena na šalteru u bolnici. Znači, prosto i njen sam život i iskustvo koje imala bilo užasno bogato. Samim tim i sve priče koje ona priča, ti misliš da sad to pratiš neke 10 nekih žena, a u stvari kad malo pročitaš njenu biografiju, shvatiš da, posebno ima u predgovoru gde su i njeni sinovi komentarisali, da ona toliko ubacivala nekih stvari kako ih je dobro opisala, da oni nekad nisu bili sigurni da li je ono što oni pamte tačno ili ovo što je njihova mama napisala dalje tačno. A je li ona uzimala iz... života svojih poznanica. Ne, svog života. A pa zato što si rekla autofikcija, pa sam mislio da je malo nakarikala kao u sebe ubacila živote drugih žena. Pa, zato pa znaš šta, ja sad ne znam živote njenih prijatelja, da ti kažem, ali ovo dobro, iz dobro, okay. Ne, nego ovo iz njenog života što znam, što sam pročitala. Dovoljno uzbudljivo, da. I što sam pročitala iz ovoga je, mislim, kao potpuno ludilo, jer samo da ti ispriča odnose sa tri tipa, to je tri muža, je uzbudljivo, a ne sad, na primjer, situacije kada ona radi u bolnici, pa kako ona ima odnos prema smrti, kakav ima odnos prema pacijentima, kakvi su koji pacijenti, kakav je njihov odnos prema smrti, bolestima, ko dolazi kada u hitnu povijest, ali ona je to toliko zabavno, nekako toliko i je i duhovita uz to, pritom i ima i neke ozbiljno teške stvari, ona se i sama borila sa, mislim, alkoholizmom, muž je bio ono, heroinski zavisnik, znači, stvarno imala i težak život i užasno uzbudljiv i nekako bogat, tako da mislim da su, sam čak gledala neke komentare da je i Jergović beše ima Jergović, ne znam šta je napisao. Ne, da je on preporučio da je ovo kao neko skriveno blago američke književnosti koje tek treba da se otkrije. Mislim, i da su mnogi ljudi kao... Ja, a ko je izdavač, izvinije? Izdavač je Zeitgeist. Jo, što bre, ovi nemaš? Zeitgeist. Zeitgeist. Aha, okej. Okay. To ti znači duh vremena. Koji je period u pitanju? Obuhvata 60. 70. ja mislim, ne, 70. 80. godine. Aha, okay. Prošlog, dakle, veka. E sada ne znam, nisam pročitala posljednju priču, pa da ti kažem sada... A su hronološki priče? Ne, znači priče su... Random. Priče idu i sad ima malo na početku, naravno, njenom detinjstvu, ali onda u nekom trenutku
A to su relativno i nisu sad nešto predugačke. E, baš sam gledao, priče su po 7-8 strana uglavnom. Da, imaš i nekih malo dužih, ali stvarno imaš i kao kraćih. Ja sam kao baš išla prvo redom, onda sam bila upozorna, ha, mogla bi malo da vidim da šaram, jer vidim da kao piše, pa sad onda pređe malo na deo kad se vraćao u pasu, pa onda onda se kao vrati opet na detinjstvo, pa se onda prešao to na drugi brak, pa ali i ti bi tebi sad očekivao da je tebi užasno teško da pratiš, međutim ti samo treba da se, i meni je u jednom trenutku bilo se pozvao, brate, kao kako sad, zato što ja sad to, ako nije red, onda mislim, ali u suštini zbirka uopšte nije kao napravljena da bude hronološki, da ti sad čitaš ako bukvalno neka priča po priče koju ti možeš da uzmeš i da onda vidiš kao šta na kraju ti verovatno neki mozaik sklopiš od svega toga. Tako je, ali kao samo moraš fragmenti. Da, jeste, samo moraš da se pustiš od toga da ok, sada pričamo samo o detinjstvu, sada ćemo pričamo samo o školovanju, a sada ćemo pričamo ne znam o koje čemu, znači ne, vrlo je... U čemu je fora sa naslovom, konkretno? Priručnik za čistačice je jedna priča iz knjige... Vem da je ona radila kao čistačica. Jeste, jeste, i ona opisuje ljude u čijim kućama čisti. Zanimljivo, jedna od kuća u kojima čisti je bukvalno kuća u kojoj je valjda ona živela kad je imala muža i ne znam šta sada, pošto ima samo to dvoje ili troje deca u tom trenutku, mora da sad čisti jer nema drugi posao i nema muža. I onda ti kroz celu priču objašnjava ko su kakvi ljudi, kao šta možeš da zaključiš kad čistiš po kućama u različitim porodicama. I onda poseban segment, ali tu je zanimljivo kako je strukturalno to podelila, i onda ti kao kaže, i kao kad si čistačica, ljudi misle da će kao da ćeš da kradeš njihov nakit, parfeme i tako te gluposti, kao ne, najviše što sam krala jesu, ne znam, tablete za smirenje iz ove kuće, zato što ih imaju 500 komada i neće primetiti, evo sada imam ja trenutno 11 od ovih, ne znam šta, i kao tako, i knjige. Jeste, i onda takođe onda kao sledeći savjet, slobodno kao kada vam sva neko pokloni, slobodno uzmite, nemojte da se oni misle da vama daju zato što ste vi jadni, uzmi brate, onda možeš da zavalja, ne znam sad šta već. Tako da je, i onda piču i sa drugim čistačicama kao, jer stoje na nekoj stanici, pa sad kao razmenjuju iskustva. Tako da je ta priča baš zanimljiva i super je, mislim da nosi, da na kraju dana nosi cijela zbirka to ime, ali pored toga što je, kažem, čistačica, znaš, ona ulazi zaista u dubioze i sa drugim poslovima koji su potpuno drugačiji. Znači i bibliotekarka i medicinska sestra, pa onda, ali čak i kao bolnica, kao okvir, ok, ali potpuno jedan ugao ona ima kao medicinska sestra i sa čime se tu susreće, a onda potpuno drugi ugao kao žena koja radi na šalteru i samo prima ljude i zove doktora, jer na kraju dana i sam posao je drugačiji, samim tim će da. I tvoj ugao priče i sve drugo biti drugačije. Tako da stvarno sve preporuke za ovu knjigu, delo je obimno, zaista se brzo čita i onako, mislim da je dobro. Dobro, dobro zvuči, zaintrigirala si me. Dobro. Šone, ti... vidim šta imaš. Da, ja ću prvo da pomenem, pominjali smo kupovinu knjiga, znači pakao u koji sam ja upao je popust čarobne knjige koji traje trenutno i hoću da uvučem još neke ljude u taj pakao. Ovaj. To je kao multi-level marketing, ako sad mene uvučeš, tebi neki bodovi skaču. A ti onda kao dobiješ knjige od čarobne knjige i Maja, ne možeš se ljuti na tebe, jer si dobio. Ma kamo sreće da ne, samo je stvarno dobar popust i traje mesec dana, to je do kraja, ceo april traje taj popust i stvarno ima svačega, ono, i krimića i trilera i naučne fantastike i epske fantastike i nekih znanja iz ono oblasti samo pomoći, svašta nešto ima. Stvarno ima lep izbor da se nađe među tim knjigama, tako da obratite pažnju ako volite, kupujete knjige. Ima nekih lepih kompleta, ja sam kupio neki komplet Isaka Asimova, recimo nekoliko, mislim, jedan deo njegove bibliografije kao u kompletu je sastavljen. Ima i takvih stvari, tako da stvarno je ono super priča. A druga stvar koju sam hteo da pomenem, servisne informacije isto.
Ovaj okačićemo u komentarima profil za Goodreads. Mislim, ovaj dobre stvar, nedavno sam počeo koristim i baš mi je onako totalno zabavno. Ovaj pa možete tu da pratite ovaj šta sam u poslednje vreme čitao, mislim bukvalno sam nabacao samo nešto ono kao čega se sećam da sam u poslednje vreme čitao, tako da moramo svi da otvaramo profil na Goodreads. A to je tvoj blog? Nije blog, to je daješ preporuke za knjige i antipreporuke. Nije čak ni, možeš samo da napraviš svoje liste šta si čitao, možeš da neke komentare da staviš na knjige, ocene ili šta bi čitao, šta nameravaš da čitaš. A to prilično ne može da biš samo za knjige, al to Dragan piše za filmove, znači Goodreads je samo za knjige, pa da, ali mislim zove, jako je dobro zato što je baza mnogo velika i bukvalno većinu knjiga koje sam pretraživao naša izdanja postoje u bazi. A reci mi, je funkcioniš tako što ja odem na tvoj profil, vidim sve tvoje knjige, ili ako ti pišeš ove knjizi, ja i ako odem na tu knjigu, vidim i tvoj komentar o toj knjizi ti, uz druge komentare. Ja mislim da ti možeš da vidiš na mom profilu konkretno spisak mojih knjiga pročitanih i onda klikneš na nju i vidiš, ako sam ja komentarisao, mislim tu možeš da vidiš moj komentar. E pa to znači mogu da vidim i kad odem na samu knjigu šta da, je da, ovaj čekaj, ili lik pisao. Kao Netflix daje preporuke, ti klikneš na neku knjigu pa on kao možda će ti se svidjeti i ovo. Je li ima Bumba? Ako kliknem na Bumbu da mi da preporuke slične Bumbi. Verovatno ima, to nisam još istražio toliko, više sam hteo da napravim prosto neku svoju evidenciju za stripove, za knjige, za mange i svašta nešto. Mislim, stvarno je dobra baza zato što je, baš nisam našao knjigu. Neke knjige koje sam čitao, naše izdanje, nisam našao da ima naše izdanje u bazi nego englesko, pa stavim englesko, ali baš je dobra stvar onako za neku ličnu evidenciju pre svega, ali dobro i to kao da se povežeš sa ljudima malo pa da menjate neke preporuke. Da se pohvališ, brate, Dražić će da pokida tamo. I da, kad bude krenuo da puni, brate. Jao, ne mogu sad i to videći. Ja za svoju dušu napišem, ali ja uopšte to nemam potrebu da to budu kao neki esej koji treba da čitaju drugi, uopšte, nego da, ovo čisto da ja za 5 godina kad ovo prelistam šta sam napisao da se setim ove knjige i detalja. Meni je to, ja meram bukvalno nekoliko rečenica da napišem o knjizi, neki utiski to, zato što često mi se desi da znam da sam čitao knjigu i da nemam apsolutno pojma o čemu je knjiga. Znači, potpuno mi izvetrele iz ono malog mozga. Tek kad uzmem pa prelistam malo, setim se nekih detalja. Pa recimo, ovu knjigu sam ja čitao, ali tad nisam još pisao i sad da sam znao da ćeš da pričaš da sam to napisao, ja bih mogao da pročitam tako i da onda mogu da se nadovežem, a ovako se sad sećam samo nekih ono segmenta. Da, tako da eto, zapratite nas na Goodreadsu, otvorite i vi. Čekaj, otvaramo kao news. Ne, otvorite svako za sebe. A, dobro. Ja bi volela, ali moram da ti kažem da nisam sigurna doći. Dobro. Nisam spremna psihički za to. Nisam spremna psihički, ali vas ja potpuno... Ja hoću ne ali brine ništa. Dobra je ideja i apsolutno delim sa vama istu bol, zato što mi se dešava mi radi puta da nekada ako nešto nisam stigla da završim neku knjigu i ostavila bi za sledeću nedelju pa da pričam o njoj, onda kao pogledam na ovim policama neke knjige koje sam pre čitala. Mm-hmm. Ja bukvalno, ako znam osnovnu ono, osim ako nisu neke knjige koje su me oduvale, pa kao obožavam ih, ali iz ove koje sam kao pročitala, okej, su mi mogla bi, na primjer, o njoj da pričam u podcastu, ma nema šanse. Ja imam neke pisce koje obožavam, ali recimo, jako brzo zaboravljam sadržine knjiga. Recimo, to sam možda pričao, ja Paul Auster obožavam, ali ja masu njegovih knjiga nakon godinu dana se uopšte ne stim. Nemaš pojma, da. Ima možda malo i takav stil. Pa ima možda, suvišu čudni likovi, čudne sudbine, prati živote tih likova. Koja se jeste, ja sam njušku trilogiju relativno skoro čitao, ja sada me pitaš o čemu se radi, baš bih da ima tako tih nekih pisaca. Ja, da. Plus od kao selidbi silnih, ja realno sad na kao gomili i kao pregledno imam knjige posljednje 2,5 godine. Prije toga je to bilo svud redom moguće, pola toga je se vjerojatno i pogubilo, tako da ja sad kao jedino to i mogu, ali opet što još grđe, to je prethodne 2,5 godine. Da. Pa šta je bilo s onim od 5-10? To ti je kao ona priča za drvo, kao kad je najbolje trenutak da se posadi drvo pre 10 godina, a koji je drugi najbolji trenutak sad. Tako je i ovo. Trebalo je pre 10 godina to da pišeš, ali drugi najbolji trenutak i zapisati od sledeće knjige. Bukvalno. Da. A što se tiče knjige koju sam čitao, najzad sam pročitao knjigu koju mi je Marko poklonio pre nekoliko godina i sve nekako bila tu. Mislim, jako mi intrigirao naslov sve vreme i kapiram... Odmah sam pretpostavio da će da mi se svidi, zove se Ja mrzim internet, autor je Jared Kobek.
Mislim, znao sam otprilike o čemu govori knjiga i koji je stil i fazon i sve to, ali nikako da dođe na red i sad sam najzad ovaj uspio da je pročitam. E pa drago mi, ja sam tu knjigu pročitio, kad sam je čitao, prošle nekih sigurno 8-9 godina, ja sam pomislio ovo baš će da se dopadne Nenadu, jer ti si tad bio mnogo aktivniji na društvenim mrežama, imao si malo taj, neću kažem hate, ali volio se onako malo cinično da komentarišaš razne stvari, pogotovo interne društvene mreže i to slično, a onda sam ja beše neku tvoju knjigu, neku koju si mi pozajmio, ti nisam nikad vratio, onda sam rekao aj bolje da ti kupim nešto što nisi čitao, tako da evo... Nego da ti vratim knjigu koju si... Ne, rekao mi otprilike i ne moraš da mi vraćaš, neko ostane kod tebe, ja sam rekao ne, moram onda da se revanširam i onda je realno bila na nekom popustu, mislim, nisam ulagao neke velike knjige u Nenada, bila je tipa 300 kinti na popustu. Da, da, 60% popusta. Ali sjajan čovek, ukradete i kupite knjigu na popustu. Do 400 kinti. I sad ako bi neko shortovao ovu knjigu... Da. Ali drago mi je ko ti se dopala. Jeste, da, uglavnom ovaj autor je pisac, američki pisac turskog porekla i on je delimično ovu knjigu bazirao i na svom iskustvu i na delimično autobiografska, čak i jedan lik po nekim delovima radnje, vidiš da je to on kad pročitaš njegovu biografiju. Ovo je knjiga koja je onako malo čudna po stilu. Kad kreneš da je čitaš, ti zapravo ne znaš da li čitaš roman ili čitaš neku publicistiku gde lik analizira, priča ono, neke svoje observacije o društvenim nekim pitanjima, fenomenima i svemu ostalom. Kad uđeš malo u ceo taj stil, sve to lepo legne na svoje mesto, ali jako je meni bilo neobično u početku kad sam počeo da čitam. On priča o San Francisco, znači o nekoj gentrifikaciji koja se tamo dešava, o rasizmu, o raznim nekim pitanjima, s tim što on to priča iz perspektive, smestio radnju u 2013. godinu, priča iz perspektive kada to tek počinje da se dešava i kada društvene mreže, Twitter, Facebook, Google često pominje, kada svi ti sajtovi još uvek nisu bili u ovoj fazi u kojoj su sad, ali on već tad jako ciničan prema svemu tome i jako hejtuje celo to priču. Smešno koliko je ciničan, koliko pizdi bukvalno na sve. Ovo je borba protiv kapitalizma, da, ono što se često zezamo. I koliko to proziva, sjećam se, koliko proziva i levičare koji su, ono, imam iPhone, kakav si levičar koji imaš iPhone kad to prave deca? Znači, ja mrzim internet, je baš doslovno... On proziva sve, on znači doslovno ne podnosi ove velike korporacije. Ali duhovito to radi baš. On doslovno prezire Apple, Google, sve te velike korporacije, stalno piše o tome kako ovi imaju neke Google baseve koje samo vidiš tu po San Francisco, kako se vozikaju kao idioti i stvarno je rezignirano oko svega toga. I često ponavlja neke stvari vezane za rasizam, je onako tema kojom se prilično bavi ovde. Često ponavlja te neke stvari, valjda da bi ti negde ostalo u malom mozgu i kad završiš knjigu, tako da radnja sama nije nešto sad spektakularna, prati priču jedne strip autorke, Adeline se zove, i nekog njenog užeg i šireg društva. Ona je u nekim sad već nije klinka pa da kapira društvene mreže na taj način kako bi klinci trebalo da kapiraju, već u nekim godinama, i ona imala neko predavanje na nekom fakultetu ili na nekoj tribini, nebitno, uglavnom ona tu je imala neki rent i ono, izlupetala se, i to je naravno neko snimio, jer svi sad imaju iPhone, to je neko snimio i okačio na internet i kreće shitstorm, znači kreću da je napadaju, rekle razne neke tu kontroverzne stvari, dotakle otprilike gomilu delikatnih tema i to na neki način koji nije baš kako bih rekao, dobar u smislu nekog PR-a njenog ličnog, baš je onako krenulo tu osuda sa svih strana, i ona sad gleda kako da ishendluje tu PR krizu svoju, a pritom nije preterano vična internetu, i nju prijatelj nagovara da otvori nalog na Twitteru, a pritom jedna stvari koju najviše prezire autor knjige je Twitter, ono kao Twitter je bukvalno najveće zlo na svetu koje postoji. Tu se slažemo. Baš sam malo toga sad sećam, ali sećam kako je dobro to zapazio.
taj fenomen Twitter revolucija, kako to bliski arapsko proleće kao Twitter revolucija, kako to uopšte niko u tim zemljama ne percipira kao Twitter revolucija, da je to bukvalno Twitter pokušao da brendira revolucije, da to niko tamo nije na taj način doživljavao, nego da eto sebi daju neku reklamu kao evo Twitter je doveo do promene režima u Tunisu, u Egiptu, gde je već to bilo, kao to apsolutno niko to tamo nije tako doživljavao. Jeste, da, i ovaj, sad ona pokušava na Twitteru da, da opere sebe od svega toga i da malo ishendluje celo to ovaj, sranje koje je nastalo. I negde, mislim, tu se pokaže zapravo da kao nije ni bitno, svakog čuda tri dana dosta, ljudi to zaborave i idu dalje. I ona je čak to nekako na kraju iskoristila da poveća prodaju tih svojih stripova. Ovaj, tako da... Mislim, sama radnja je onako, ovaj, nije uopšte poenta na radnji. Poenta je na tome što je ovaj Jared faktički je, on je kao neki narator u celoj priči, gde on tebi naizmenično priča priču o likovima koje ti srećeš, ono, svakog od njih ti opisuje ono, neki background ti da kakav je, shvatiš sve bukvalno o svim likovima, ali istovremeno ima stalno i te neke priče o kapitalizmu, o rasizmu, o svim tim, o Googlu, o San Francisco, o svim tim ovaj, nekim stvarima koje ga nerviraju. Ja sam posle čitao zapravo jedna epizoda iz knjige je da dolazi neki fancy kafić na ćošak u nekom delu San Francisco i to je zapravo vesnik gentrifikacije, jer kao on baš dosta priča o tome kako u tom periodu u San Francisco su velike korporacije uticale na to da tu bukvalno niko više od normalnih ljudi ne može da živi, jer je sve preskupo postalo, znači imaš s jedne strane velike korporacije koje diktiraju cene nekretnina, time što imaju abnormalne plate i sad neki programer može plati kiriju od 5000 evra, ili dolara, a neki običan čovjek maksimum je 1500, njemu ne preostaje ništa drugo nego se iseli odatle. I ovaj, onda je bio protest tih nekih ljudi iz kraja protiv tog kafića i posle vidim da je zapravo u realnosti on je bio taj koji je pravio protest protiv kafića koji mu dolazi u kraju San Francisco. I ovaj, tako da je, imaš sve vreme taj jedan njegov ono lični obračun sa kapitalizmom i on je njegova teza koju jako dobro on ume da potkrepi svaki put kad je se dotakne, mada je meni ovaj, i dalje negde malo nategnuta, ali njegova teza je da nijedna od tih korporacija ne radi ništa drugo osim što prodaje oglase i to je suština celog biznisa, iako oni tvrde da povezuju ljude i ne znam šta sve rade, prave ovaj bolje mesto od planete i slično, oni samo prodaju oglase i on objašnjava jako slikovito kako oni uspeju da od bukvalno svake naše aktivnosti, znači bilo da su Twitter, Google, Facebook ili ovaj ko je već pominjao, svaka naša aktivnost koliko god da je u startu nespojiva sa tom nekom pričom, na kraju vodi ka tome da Larry Page i ovaj Sergey Brin iz Google zarade još više para. I ovaj, jako lepo to onako ovaj, opisuje i potkrepljuje nekim svojim argumentima. I ovaj, na kraju knjige ima jedan jako dobar trenutak, to je zapravo isto je autobiografski, gde je on u jednom trenutku se smorio od San Francisco i rešio da pobegne u LA, kao zamisli koji je to nivo. Koja je to razlika? Mislim, nekako je to, ne znam kako bih ni nazvao, to je neka dekadencija, distopija, kako je on to opisao San Francisco, kao do koje mere sve to postalo bizarno u San Francisco, da je on odlučio da pobegne u LA. Naš kao pa sad ljudi beže iz cele Kalifornije u Texas, tako sam shvatio da je... Okreću se pravim vrednostima. Ali ako se dobro sećam, on se ne bavi tu samo internetom i kompanijama koje su vezane za internet, ja mislim, jel to beše piše i Walt Disneyu malo, kako i on prevario razne ljude za lik Mickey Mouse-a. Disney isto jedan od tih ovaj, demona protiv kojih se on bori, ali samo sam hteo kažem, ima jedan jako dobar, to je taj lik koji on pisao zapravo po sebi, ima jako jedan dobar monolog na samom kraju, pre nego što treba da ode u LA,
popnu se na neko brdo iznad San Franciska i on kao San Francisco viče taj monolog, ono, koji je predugačak, da, viče sve vreme i, ovaj, da, dele i posle kao, toga... Dele kao gotivan ludak i gotivan cinik. Ja ne znam, mislim, baš bih volao da upoznam ovog lika, da vidim kakav je uživ. Pritom, on je što mlad to pisao, mislim, je, nekim 20-tima. Jeste, ovo je, on je, koliko sam ja razumeo, on je na internetu objavljivao fragmente ove knjige i to je u nekom trenutku baš postalo popularno po nekim forumima. Što je opet forumima, paradoks, jer kritikuje internet. I onda je od toga nastao bestseller. Ali da, Disney mu je jedan od tih arhi neprijatelja i demona i ovaj, jedan jako bitan segment priče koji sam hteo da pomenem je da on priča o Jacku Kirbyu. To je lik koji je zadužen, on je stvorio praktično gomilu tih nekih strip heroja. Hulka, Osvetnike, Tora, baš ono gomilu tih nekih superheroja je on stvorio i on je u Marvelu bio praktično zaposlen za platu i to je čovek koji je na čijim delima danas zarađuju Marvel i cela ta industrija i Disney, pošto je ovaj Disney vlasnik Marvela. Oni na tome zarađuju milijarde doslovno od svih tih superheroja, a on na to nikad nije imao nikakvo autorsko pravo. Ni na jednog od tih likova. Pa da, valjda svi ti crtači i u Disneyu, šta god da su nacrtali, oni su to automatski, to bilo vlasništvo Disneya. Jesne, vlasništvo je te kompanije i on je tipa, ne znam... On imao platu samo, on je imao platu, on je za tipa, ne znam za koga, je beše neki honorar za kojeg lika, imao honorar $130 je dobio. A znači pričamo o onoj imovini koja je danas vredna franšizama, koje su vredne milijarde i milijarde, to je potpuno nestvarno i sve vreme on, znaš, baš je kivan na to, u celu industriju te velike korporacije koje na taj način, to nije samo, a Jack Kirby je kao upečatljiv primer zato što je on bio najplodniji autor tog tipa koji je stvorio bukvalno najviše tih likova i stvarno su to sve likove koji su danas ono, opšte poznati, a nije dobio čovjek cvonjka od toga. I on na startu, još na početku knjige, kaže ovo je knjiga o Jacku Kirbyu, otprilike, baš je otvoreno mu je posvetio celu priču. Tako da je dobra knjiga, malo je sad anahron u smislu da je internet od tog perioda, ova knjiga je izašla 2016. Meni je malo neobično sad koliko kad čitam, to je bilo, znači, pre 8 godina. Mm. Danas kad čitaš, već ti je malo, ovo su neke zastarele stvari, razumeš, prošlo je 8 godina, od tada kao da je prošlo 80, u fazonu si, kad je ovo bilo, znaš, a bukvalno je bilo pre 8 godina, kao nije toliko, ali internet i dešavanja na internetu i celoj toj industriji se toliko brzo dešavaju da ti je kao zastarelo sve posle 2 godine. Mm. Tako da mi je to onako simpatičan moment što sam malo čitao i sa zakašnjenjem, ali... To sam ti ja poklonio 2017-18. To što ti nisi čitao tačno, godinama, da, je tvoj problem. To je moja greška. Bila je mega aktualna kad si ti je poklonio. Dobro, možda napravi nastavak. Ja i dalje mrzim internet. Jeste, ali stvarno je preporuka za knjigu, mnogo je dobra i dinamična i brzo se čita i, mislim, prija taj njegov cinizam, ono, bezgranični, baš je onako besan, vidiš da je ogašen. Baš je radikal, baš ne znaš takve ljude koji toliko pljuju sve. Meni je to smešno kako on je levičar, a koliko pljuje levičar jer smatra da su licemerni zbog toga, toga i toga i onda to objašnjava kao kakav si ti levičar ako nosiš na ih patike koje znaš da prave deca tu i tu. Jeste, i to je jedan moment koji često pominje, taj telefon su napravili robovi u Kini. Mm. To je jedna od rečenica koja često ponavlja i dosta je, baš je radikalan u svim tim svojim stavovima i sad meni, iskreno, to baš taj radikalizam malo ne prija na momente, ali kad ga ti malo ukočiš... Ti si bio radikalni kad sam ti ja tu knjigu kupio, moram ti kažem, ti si malo omekšao. Jeste, otupela oštrica. Otupela je oštrica, Nenade. Tako da, eto, preporuka za knjigu, ako je već niste pročitali, stvarno je dobra i ako hoćete, mislim, i duhovita je i, mislim... Baš je taj moment te njegove ostrošćenosti zabavne. Da, mislim, nije poenta da ti sad prihvatiš svaki njegov stav, ali otvara razne teme i daje neki nove, neke uglove, čisto makar da sam malo porazmisliš. On dosta analizira i koliko je ta priča o rasizmu u Americi zapravo delikatna i koliko ti
negde se baca prašina ljudima u oči u smislu da se kao, jel, problematično je da kažeš niga, a nije problematično što niko ne reaguje na neke zakone koji su i dalje užasno diskriminatorski i slično. Tako da baš ima ono oko različitih tema, ima dobre neke poente. Lepo. Eto, to je ovaj preporuk. Prelazimo na svaštaru. Svaštara. Viktore, ćeš ti? Viktore, koliko entuzijazma, pa šta je bilo? Ne, ja ću da vas slušam za svaštaru. A nemaš ništa? Nemaš. Dobro. Ja imam dva neka stand-upa koje sam pre gledala na Netflixu. Ovaj jedan sam gledala nedavno i zove se Hannah Gadsby, The Gender Agenda. I to je u stvari specijal reakcija na Dave Chappelle-a, pošto je Dave Chappelle pre, ne znam, godinu dve imao neki onako kontroverzni stand-up u kojem se opet okomio na transgender zajednicu i usledili su čak i ozbiljni protesti i ova Hannah Gadsby, koja inače ima par stand-up specijala baš na Netflixu, na net i pogledajte, fini su, ona je napisala neko protestno pismo Netflixu i bilo u fazonu, jebate, kao, zašto više dozvoljavate da se kao na leđima ono, transgender ljudi i dalje gradi, kao priča o nekim komičarima i kao svi su kula, kao jebu nas, kao dokle više i to vi dozvoljavate. I onda kao odgovor na sve to, zapravo oni su došli da odrade, to jest dobili su svoje da urade specijal upravo na platformi koja je tu zajednicu dozvoljavala da tu zajednicu toliko gaze neki stand-up komičari ranije. Sada je ona dobila platformu da upravo ta zajednica da priča svoje priče. I mislim, jeste to da negde čitala sam neki tekst kao ovo je kao stand-up specijal za kao gej zajednicu. Ja za sad nisam gej, ali sam pogledala. Ali mogu da pogledam i pogledala sam iz prostog razloga što želim da i bolje razumem i naučim i termine i kao probleme i da čujem njihove, kakve su njihove forice. Dobar deo, naravno, njih nisam razumela zato što ne baratam terminologijom koja je moderna i up to date, je ono gender based. Gender based, ali je osetljiva na to. Tako je. Gender queer based, eto, ajde tako da kažemo. Ali nekako su, ok, ali ovo i drugačiji je tip humora, to je takođe... A ti je smešno bilo? Pa nešto mi je bilo smešno, nešto mi je bilo fazano, ok, ali ti vidiš publika ono, ok, a sad je to publika koji su njihovi fanovi, ali jednostavno malo je drugačije u odnosu na to, ono... Pa to je još gore ako nisu uspjeli da pokidaju. Pa mislim kako... Dobio si jednu šansu, evo, demanti, izvolite, mikrofon je vaš. Upravo je to i problem, zašto bi oni dobili samo jednu šansu, ovi ima 26 šansi i možda je dve pokido, a ovde kao, dobili ste samo jedno, ako sad ne pokidate više nikom, mislim... On je Dave Chappelle, on je dosta puta pokidao, to je, ima kredita pa za dobro, druge stvari. Pa dobro, ali moraš da daš nekome priliku i da pokida. Ali nismo mi ovde CEO Netflixa da smo, znači, evo ja da sam tamo šef, rekao bi imaš i drugu šansu. Ne, mislim da je zanimljivo zato što je ona pozvala zapravo širok spektar komičara. Da, komičara, znači nije samo jedna. I meni je posebno bilo zanimljivo da slušam. Da ima neko ko se izdvaja. Ima jedan koji se izdvaja, Alok se zove, ja njega inače pratim na Instagramu i on onako ima dosta vrlo teoretski bazirana razmišljanja na temu polova, shvatanja polova i određivanja. Možda si intelektualac da bi shvatio, ali moraš? Ne, on zapravo vrlo to lepo objašnjava i... Pa dobro, ali ti si pametan. Ti si jako pametan, Viktor. I ne, nekako samo postavlja pitanje o tome zašto im je toliko teško da prihvatamo nekog ko nešto neće da bude kao što smo mi, kao to je sada pitanje nad pitanjima za njih. I ja bih preporučila eto da se pogleda i da se informiš i da se bude naravno u toku. I drugi je Pete Davidson, Turbo Forzanelli.
kako bi vam rekla? Već je sve rekla, mislim. Zar je moguće da zapita Davidsona, kažeš? Ali on je tako seksi. To ti kažem, znači ti znaš da ima velika, ono, ne sam očekivanja, nego sam u zonu, on, ali prvo, moja terapija radi, ako njegova ne radi, ja sam se malo odaljila od takve tipologije. Mogu te pitati nešto? Ugla, ti si se malo izblazirala. Iz ugla muškarca, meni ništa nije jasno. Ja za mnoge frajere koji su frajeri mogu da razumijem zašto se devojkama sviđa. Ja, meni imam potpuno misteriju. U čemu je fora s njima? Pa ne znam, šarmantan je, lep je, ali naravno kad je u zdravoj fazi, ne, nije ga nego ti ima ono raspalog na ketaminu, razumeš, da ne zna gde se nalazi sa onim podrčacima. Ali jednostavno prevazišla sam tu tipologiju. Odrasla si. Odrasla sam, slavi Srbijo, a stand up je ok, nema nikakvih, kako bi rekla, iskakanja, šina, kontraverziji na ovu ni na ovu stranu. Jedan proper stand up, ali očekivala sam malo više. Dobro. Malo mi je bilo neumesna neka priča o Kevi koja je kao, pošto njegov ćale poginuo jer je bio vatrogasac 9-11, i onda kao njegova Keva nije imala dečka od tad i on je u fazonu, brate, kao zamisli koliko ona horni. Sad onda kreće priča o tome, ja sam u fazonu, okej, ja sam stvarno žena širokih shvatanja, vi to znate, ali onom trenutku je bio u fazonu, dal on svoju Kevu, ja sam bio, dobro bre, liče, jebem mu mater, ono, ali ne bukvalno, mislim, koji ti đavo. To je bilo zanimljivo nešto da, kad je pričao da je napunio 30 godina i da je skapirao da mora prestane se drogira, a i to je skapirao zato što je jedno vreme bio dosta na ketaminu, ali i kao kapirao da je tada on mnogo kapira stvari, smišlja neke mnogo cool ideje, ali onda stvarno skapira da to nije održivo. Nije baš toliko genijalno kao što je on mislio. Tako da, pijene ideje. Pijene ideje, samo ja ne mogu ni da zamislim kakve su ideje na ketamin ideje. Znači, ketamin ideje stvarno ne. Keto dijeta. Keto ideje. Tako da, zanimljivo, može se pogleda, možda prođe. Ono, laganice, nije nikakav breakthrough. Nisi mi prodala, moram kažem, ali ja od ranije nisam fan Pita Davidsona, tako da... Evo ti je frajer. Pa da, super, mislim, ono kao... Jebo bi ga. Drago mi zbog tebe. Ovo je dobar obrt u ovom podcastu. Okej. Okay. E, ja moram se nadovežem, stvarno ja se nadovežem, nego samo se nadovežem na ono što Viktor stalno priča, kao Maša mi otkrila ovo, Maša mi otkrila ono, e pa imam i ja ženu i meni je Jasmina nešto otkrila. Ja. Jeste, i ja sam papučar. Ovo je pod prisilom koja imaš i ti ženu pička ti materinu. Nije, i ja sam nekad papučar, ja moram da kažem kako da nema moja žena, ja nešto ne bih otkrio. Zapravo, nije mi otkrila neki nov podcast, podcast je Tampon Zona gde je i naša koleginica gostovala, za njega svi znamo, ali u tom podcastu je pre neke dve nedelje gostovala Lidija Vasiljević, ne znam da li si ti možda ispratila. Žena mi to gledala i rekla, treba da ovo pogledaš, stvarno je sjajno. Lidija Vasiljević je psihoterapeutkinja, psihološkinja, aktivistkinja i ona se bavi feminizmom, ali sad to opet kad kažeš tu reč, kod mnogih ljudi to izaziva verziju kao ja sad feminizam, sad će tu nešto da žene nešto optužuju muškarce za sve, tako da nemojte, znači, da imate bilo kakvu predrasudu, stvarno mnogo mislim... Mnogo se žene ravnopravne, to je novi previše, glavno. Previše, previše. Previše i previše okrivljuju muškarci. Opet će nešto tu da se ravnopravnite. Ona je nedavno objavila knjigu koja se zove Nesavršene ili Nesavršene, sad ne znam da li Nesavršene. Nisam tu knjigu nabavio i Jasmina moja poželjala da je pročita, tako da ću morati da joj kupim, jer stvarno ona kod Ive priča dosta o temama koje obrađaju u toj knjizi i meni je stvarno bilo jako zanimljivo i jako, baš sam trčao dok sam to slušao i nisam nikad slušao neki feminističku priču dok sam trčao i vrlo mi je prijelo. Mnogo toga što ona priča mi je bilo poznato, dakle sad neće svaka njena misao biti nešto što, o čemu niste nikad razmišljali, ali jako prijatno priča i nekako kroz čitavu istoriju priča, sad one su malo skakale s teme na temu, ali zanimljivo je kad gleda i kako je u antičkoj Grčkoj bio odnos prema ženama i koliko mi to recimo, taj recimo deo nisam znao, koliko su neki antički filozofi koje se mi danas kunemo, Aristotel i slični, koliko su i oni bili mizogeni, koliko oni uopšte nisu dobacivali do bilo kakve ideje o ravnopravnosti i dalje priča dosta o tome kako je bio položaj žene u srednjem veku, koje su bile uzroci i posledice za recimo spaljivanje veštica, kao šta je jednu ženu kvalifikovalo kao vešticu, koji je to bio strah okoline, ako se ona malo izdvaja. Čekaj, to je ona epizoda mitovi o vešticama i to? Ne znam
koje epizode. Ja sam gledao u cugu taj podcast, a ne znam šta je ona, šta je objavila, koje delove tog podcasta u vidu Reelseva. Jako zanimljivo opisao i to, što opet negde si toga svestan, ali jako ona to lepo i pitko objašnjava koji je bio strah okoline od toga ako se neka žena izdvaja, ako je malo drugačija, ako se bavi medicinom, ako vrši abortuse, kako to odmah se proglašava za veštice i spaljuje, koliko su kasnije, recimo isto ima ta neka epizoda koja mi je bila zanimljiva kad je pričala ono generaciji baby boomera, američke domaćice 50-ih, koliko je to bilo strašno, koliko su te žene tokom rata menjale muškarce u fabrikama, koliko, jer su muškarci bili na ratištu i morale su one da rade te poslove, koliko su neke žene bile jako talentovane i dobre u tome, da su pravile automobile, raznorazne mašine i koliko su one na silu morale da se sklone iz tih fabrika kad su se muškarci vratili, da se one smeste u kući da rađaju decu i koje to, su to bile neke depresije tih žena koje su taman malkice da, otkrile drugačiji život i imale neku žensku ekipu na poslu, nešto im se dešavalo i koje sad treba tu da budu kao iz neke filmove i serije to da prave mužu divnu toplu večeru i da ga dočekaju i kako su onda gomilu lekova smišljali kako da te žene bukvalno izdrogiraju da one budu veštački srećne i koliko su im pravili raznorazne gedžete neke, kako da im učine boravak u kuhinji zanimljivijim, pa imaš ovakve frižidere, ovakve miksere, ovakve tostere, kako zapravo suštinski budalaština, ona je nesrećna i neće nju to učiniti srećnom i koliko mi je bilo zanimljivo što je spominjala ne samo u priči o ženama, koliko je spominjala i neke druge teme koje su meni bile jako zanimljive, ta neka, kad priča o nama, ta neka transgeneracijska trauma, koliko se mi plašimo da ćemo biti gladni, koliko je to zapravo se prožima kroz čitave generacije naših majki, baka, prababa, koliko smo mi na ovim prostorima stalno imali neke ratove, neke nemaštine, neki strah i koliko mi sada podsvesno radimo te stvari jer kao jedi, pođe sve što imaš jer sutra možda neće biti i baš sam to analizirao sebe, baš sam sa Jasminom pričao koliko sam i ja nekad se ponašao kad odem u neki hotel gde švedski sto kao da sam pušten s lanca. Jaš kao, natrpam, pojedem, bukvalno duplo veći doručak. Planinu, planinu hranu. Jeste, i onda sam baš pre godinu dana počeo da razmišljam, pa čekaj, da li bih ja kod kuće pojao sve ovo za doručak? Pa ne bi, pa okej. Okej, ako sam platio hotel da pojedem malo više nego kod kuće, ali ne moram baš duplo više, ne moram baš da mi se sloši nakon toga. A koliko je to zapravo vrlo jednostavna transgeneracijska trauma koju mi imamo jer na ovim prostorima poslednjih, ne znam koliko stotina godina, malo, pa neki rat, neka nemaština, neka glad. Trpišta. I tako da, zaista jako je zanimljiv podcast, zaista stvarno mislim žene obavezno ga poslušaju, ali stvarno mislim treba i muškarci da ga poslušaju jer mi se čini da ona otkriva neke teme, da recimo isto je bila ta zanimljiva priča koju sam do duše čuo ranije, kako su tretirane neke, nazovi ženske bolesti, taj mit o histeriji, koliko je to veštački stvorena ta neka ideja kako su žene histerični, kako je... Kako su im oduzimali knjige da čitaju, kako to sam kako su im oduzimali knjige, jer čim žena krene da čita, ona malo razmišlja, krene da preispituje svoj poludi. Život, poludi, počne da dobije razne ideje, ali to sam recimo do duše video negde, da li na Discoveryu pre par godina, da je tako nastoji vibrator. Da je to bio zapravo sprava koji su lekari na taj način lečili žene od histerije. I kako, prilike, i te neke vrlo zanimljiv način priča i o tome, tako da stvarno preporuka i za žene, ali stvarno preporuka i za muškarce, jako zanimljiva priča, znate neke stvari o tome, ali čak i ako znate neke te priče, mislim da nije loše ovako, barem kroz ovaj podcast da 2 sata to malo saslušate, a verujem da je knjiga još bolja, tako da nadam se da ću i nju pročitati, ako ne od korice do korice, barem neke delove. Svaka čast, Maki. Pokida sam. Pokida si, hvala što si ovo preporučio, ima nade za nas. Setio sam se ja jedne stvari, evo samo ću kratko, podcast zove se Lukavstvo uma, o raznim stvarima, uglavnom filozofija, sociologija, feminizam i tako srodne, srodne nauke. Jako lepo vodi razgovore, sad mi je pobeglo, zaboravio sam kako se zove, čekaj. Volio bih da znam pa da ja uletim kao da ne možda tražiš, ali evo. Pa, pazi, podcast je... Ka? Dobro, Andreja, okej. Andreja, oprosti. Oprosti, Andreja.
Novi je podcast, ove godine je pokrenuti, već su onako solidan broj i razgovora i pratilaca imaju na, i na YouTube-u i na, i na mrežama. Koliko tako imaju? Pa evo na, na Instagramu vidim 7000, tako da... Nije loše. Nije loše. I na YouTube-u isto, isto imaju nekoliko hiljada, što je za novi podcast onako, ja mislim... Ne, ne, svaka čast. Solidno. Solidno, solidno. Tako da, i jako su nekako, kako bih rekao, dobri, dobri gosti. Između ostalog, evo, bile i Mimi Mercedes i ovaj Jelena Riznić od onih. Ajde, kažemo poznati. Jovanović. Andreja Jovanović. Eto. Dobro. Pozdrav. Ja bih skrenuo pažnju na poslednju epizodu, to jest ne znam da li će biti poslednja kada izađe naš ovaj, naša ova epizoda, ali za sad poslednja epizoda Agilasta. Gostovala je Koviljka Stanković, ali ne ona iz Boljeg života. U pitanju je profesorka na ETF-u, vanredna profesorka. I pričala je o, ona je inače za, za nuklearnu energiju i za nuklearnu tehniku specijalizovana, to je kao neka oblast. Hoćeš sad i na nas da navučeš bes, Nenade, ljudi koji sve znaju o, o siromašenom uranijumu, a ne veruju profesorki. E, pa ne znam, znači ja, ja isto ne znam ništa, ne znam mnogo o tome i stvarno žena onako... Da zna. zna, da, lepo priča o tome, razložno, jako ubedljivo i što je najvažnije, potkrepljeno i potkovano naučnim činjenicama. A ko nju plaća, ja da te pitam? To je nauka, je li, a jesi čuo ono drugo istraživanje koje je to... Ovo, mislim, nije, nije zapravo, mislim, mene inače ta tema zanima, ali znam da je bilo i slučajeva ranije kad su neki profesori isto, mislim, bio je onaj jedan profesor iz Niša koji isto kao za, za ove te teme stručan. Znam da su njega isto provukli kroz blato kad je izašao i rekao ljudi bombardovanje, evo, kao podaci, cifre, koliko može da utiče i da li može da utiče. I ovaj, ona isto pričala o tome, tako da ne znam da li je Galeb isključio komentaru umeđu vremenu. Ali Galeb ne čita komentare, tako da njega baš briga. Ne znam kakve li su reakcije, ali stvarno kada si laik i kada priđeš tome bez nekih predubeđenja i bez stava da, da ti znaš najbolje na svetu, ovo su ljudi ipak koji su stručni, a profesorka sa ETF-a, ja ne znam koji može da ima skriven, skriven interes da nas laže. Ne znaš ti to ko nju plaći. Ove, tako da, eto, to je ono... Dobra epizoda, zato što se ne bave samo osiromašenim uranijumom i bombardovanjem, to je tek jedan segment, pričaju o nuklearnoj energiji generalno, zato što je sad aktuelna ova priča o, ovaj, o nuklearkama u Srbiji, tako da su se bavili i, to, i time. Ja, kako se Galeb snašao, pošto to isto, pretpostavljam da nije neka tema koja imam barata. Pa dobro, mislim, on je ono, mislim da je standardno ono njegovo, spremi se on koliko može. Da, da ne spremi se on uvek, da. Jeste, da, mislim, i on... nekako ide opet iz perspektive nekoga ko ne zna o tome i da, da prosto želi da sazna, tako da ovaj, dobar je bio, mislim, i on, ali ovaj, stvarno je jako poučno, naročito ako ne znaš ništa o tome, zato što žena stvarno vidiš da, da je to stvarno njena ekspertiza i da, da zna o čemu priča. Znači nije potrebno, potrebno neko predznanje da bismo razumeli mi koji se slabo to razumemo? Pa sad, mislim, ja isto ne znam o toj materije nešto posebno mnogo, nije mi bio problem da pratim, tako da pretpostavljam da će znači, da... Znači, ovo je nuklearna energija i znači, sad ja to dam Viktoru, ali od nje pozemim... Ako šortuješ nuklearku, okay, to nije dobro. Dobro, neću, neću, Šone, dobro si mi rekao. Da, tako da eto, to je preporuka, mislim, ono, zanimljiva epizoda skroz i prijemčiva, eto, za, za nas lajke. Pa lepo. Super, super. Baš smo svašta preporučili ljudi, vi shvatate. I stižemo skoro do četvrtog sata, ali nismo ga prešli. Pih. Ma nema veze. Ma, ajde, pričamo još nešto. Ovo nije tako. Evo da pročitam jedno poglavlje za kraj. Mogu, ja, ja, mogu ja iz Bumbe. Za dve nedelje u ovo vreme. Ali ti na holandskom da pročitaš. Vidje, Bumba ima ovo metflapćes, što znači sa ovim stvarima koje da se otvaraju, to su flapćes. Jel ti uskoro držiš i kurs ovog holandskog? Samo malo da savladam isti to jezik. Hvala u četvrtom satu, ako ne progovorimo holandski, ništa nismo radili. Hvala vam ljudi što ste ostali do kraja. Gute Nacht. Bravo. Ćao. Ćao ljudi.